Srdačan pozdrav svim ljubiteljima NFL-a i američkog futbala. Moram da kažem i američki futbol zašto je krenula sezona kod nas, naša liga. Sutra je drugo kolo, vi igrate u nedelju, tako beše, tako je. Vukovi, tako da nadam se da ste dobro, nadam se da se mazite i pazite, vodite računa jednim od drugima, da uživate u trkama Formula 1 i MotoGP-a. Srđan je naravno trenutno u kabini, ne znam šta da radi, iskreno ne znam šta je, mislim da je možda sada MotoGP. Sada je u Australiju i ima MotoGP Portugal. Pa da, možda je onda zapravo i na pauzi, zato što je Australija ipak velika razlika između njihovog vremena i našeg, ali sve u svemu, čim ja otvaram, znači da prvo Miksa nije tu, Srđan nije tu, Miksa će doći kasni sada, tamo je meni idealna vežba jer sam već krenuo da radim sam košarku, pa eto, tamo moram sam da otvorim, nema ko drugi, ali sve u svemu, da predstavim naravno Ivana Nedeljkovića, to jest Jimmy'a Sandeja, kako si? Dobre, nije loš, šijem petak. To je, svaki to petak da. Izuzetak. Pa da, svaki petak je dobra stvar, definitivno. A pogotovo kada se neke stvari dešavaju u NFL-u, mada ove nedelje nije bilo toliko stvari koje su se dešavale, već se lagano čini mi se cela priča okreće ka draftu, ali mi ćemo danas da prođemo malo kroz još neke slobodne agente, da prečešljamo ova neka potpisivanja koje su bile i ove nedelje. Čini mi se da sada ove nedelje da je više bilo potpisivanja za dubinu, ne nužno sva, ali većina, nego što su bila to potpisivanja za potencijalne startere. Ali dobro, ajde Vanja, ćemo da otvorimo sa nekim velikim imenom ili ćemo sa nekim manjim imenom? Pa možemo da otvorimo sa jednom od glavnih tema, samo još jednom da podsjetim, udarite like, udarite subscribe, sve smo bliže 50.000 subscribera na YouTube-u, ne znam tačan koji je broj, znam da je sinoć bilo 49.700 i nešto, ali nadam se da ćemo do kraja nedelje imati tih 50.000, tu i veliki Srđan, ne znam da li je osposobio mikrofon. Jeste, yes, i mikrofon, i kameru, i sve. I mikrofon, i kameru, i sve. I u dresu, Seaman, tako da. Da. Vodeni ljudi su prisutni, ali jedna od tema za danas jesu Pittsburgh Steelersi. Možda je glavna tema, ne samo zato što su doveli Russella Wilsona i tradeovali njihovog hvatača Diontea Johnsona za Dontea Jacksona, već zato što su tradeovali za ovog Justina Fieldsa. I to dali su pika šeste runde koji može da postane pik četvrte runde naredne godine ako Justin Fields bude igrao 51% ofanzivnih snapova u tekućoj sezoni. Vidjet ćemo da li će to da se desi ili ne. Sviđa mi se potez za Steelerse. Obnovili su quarterback sobu kompletno. Nisu niti puno dali, plus platili su Wilsona veteranski minimum. Dali su samo pika šeste runde Bearsima. Naravno i Bearsi s druge strane su više uradili, to jest učinili su Justinu Fieldsu, oni su mu rekli bira ekipu gde hoćeš da te pošaljemo u suštini. A misliš da je izabrao? Ja mislim da jeste. Ja nisam ubeđen, znaš zašto? Zato što u momentu kada je Justin Fields tradovan u Steelersu, Justin Fields je u Evropi. Na jednom od onih kampova koji se dešava. Baš u Milanu, tako je. Tako da nisam, ok, naravno, agent pregovara za njega, ali ne znam, ja više mislim da je to floskula nego što je. Znaš, šta, mislim, realno, iz perspektive NFL-a i sporta, ko je Justin Fields? Još uvijek imam potencijal koji je nedokazan. Ne vidim njihovu potrebu da budu toliko, znaš, nije Tom Brady pa kao, e, biraj. Ono. Dobro, to šalješ poruku drugim igračima u samoj organizaciji, istina. I svega je bilo. Van nje, možda potencijalnim igračima za godinu, dve, nije ni važno, da ti vodiš računa o svojim ljudima. Mislim da je više to poruka i Ryan Poles, koji je generalni menadžer Bearsa, je više puta to i napomenuo i pričao o tome kada je bio Combine, da želi da pomogne Fieldsu, da mu je stalo do njega, da će se potruditi da pronađe njemu najbolju situaciju. Možda su to prazne reči, možda nisu, ja verujem da su mogli da dobiju možda nešto više od šestog pika, potencijalno četvrtog, ako bude igrao. A da li veruješ da je bilo mnogo ponude za Justina Fieldsa? E pa to je odlično pitanje, ja vidim, što pratimo ove američke medije, svi lude za Justinom Fieldsom, kao da je on sada neki van serijski igrač bio, čak sam čuo i Mela Kajpera, jednog od, pa ajde da kažemo, najcenjenijih draft eksperata, da je priča da Fields ima potencijal da bude ono, top 5, top 7 quarterback, što je meni suludo. Jer ako uzmemo uzorak od prošle godine, Fields na 13 utakmica, da kažemo 12,5, povredio se tokom utakmice protiv Minnesota, imao je svega jedva preko 2500 yardi dodavanjem, 16 touchdownova, 9 interceptiona, mada imao je dve odlične utakmice. Kad je imao uzastopne
sa 4 touchdowna dodavanjem, ali opet postoji i zarez za to. Zarez je to da su to bile jedne od najgorih odbrana. Odbrana Commandersa i Denver Broncosa u tom momentu. Pogotovo Denver Broncosa koja je nedelju dana pre toga primila 70. O Miami. Tako je. Znači, to meni ne uliva puno samopouzdanja. Ako uzmemo, ako izbrišemo te dve utakmice, on je u suštini u 10 utakmica imao 8 touchdownova i 8 interceptiona. Što je loše. Jeste. Zapravo 7 interceptiona, izvini, ne računam Minnesota. Znači, to je, to je teritorija Kenija Piketa. Šta izlači Fieldsa jeste da ima bolji talent u ruci, jaču ruku nego Kenny Pickett, mnogo se bolje kreće, veći atleta, mlađi je i dalje misliš da možeš da izvučeš nešto više od njega i zato mislim da je dobra situacija da uči i za Russella Wilsona jednu godinu. Jer Wilson imao bolju godinu, da, možda više nije na tom nivou, nije toliko pokretan, ali da li će nešto pretrano da se menja za Steelers u smislu da je Fields toliko bolji od Wilsona, ja zaista to ne vidim trenutno. Da, mislim, zašto postavljam sa ovo pitanje? Ja mislim da tržište za Justina Fieldsa nije veliko. Moje neko mišljenje je da tu nije bilo previše ponuda za njega, ne zato što ja mislim da on, ako gledamo kakav je on igrač na osnovu dosadašnjeg odigrao, nije nikakav igrač. Mislim, realno gledano. Ima prednosti, ima i mane, nekonstantan je, ali ja vidim i dalje taj potencijal, kao što si rekao, i dalje moramo da razumemo da je jako mlad, da njegova karijera može da se preokrene i da stvari idu u mnogo boljem smeru. Ako opet tako pogledam naš Tom Brady, pik broj 199, da je su ga draftovali možda Giants i možda nikad ne bi dobio priliku. Da ga je draftovao bilo koja ekipa osim New England Patriots, možda nikad ne bi postao to što je postao. Tako da i tu moraju neke kockice da se sklope. Ono što je za mene onako super vest, to je baš da je otišao u Pittsburgh, gde ne samo da ima jednog veterana ispred sebe kao quarterbacka, već ima i Artura Smitha za ofanzivnog koordinatora. Ja mislim da će to biti jedan vrlo kreativan playbook Pittsburgh Steelersa. Ne znam da li će rezultirati ogromnim uspehom, to ćemo tek da vidimo, ali ako nešto znamo o Arturu Smithu, znamo da će trening kamp biti potpuno otvoren i da je bitka za poziciju quarterbacka apsolutno otvorena. Setimo se i Atlante prošle godine sa Riderom i Heinekijem. Nama se Heineki više svideo, igrao je Rider. Mlađi je, očigledno je procijenio Arthur Smith da može više da ponudi i u toj igri trčanjem i šta ja znam u njegovim zamislima generalno. Ne bi me začudilo i da ta trka između Russella Wilsona i Justina Fieldsa bude potpuno otvorena i stvarno bude ono, ej, ko bude bolji, ko bude pokazao više do početka sezone, bit će naš start. Naravno, to najviše zavisi od Michael Tomlina. Tomlin jeste u suštini veoma lojalan čovek, drži se svojih ljudi, znamo koliko mu je trebalo da otpusti ofanzivnog koordinatora. Tako je. I oni su rekli da je Russell Wilson starter. Rekli su da čak i žele da pregovaraju sa Wilsonom na jednom dugoročnom ugovoru. Ne znam šta to znači za Fieldsa. Sumnjam da će to zaista da se desi. Mora bi prvo Wilson da odigra toliko dobro da, ne znam, Steelers imaju 12 pobjeda, da imaju pobjedu u play-offu, znači toliko dobar Russell Wilson da bude, da bi oni uopšte razmatrali u tome. Slažem se, svakako je pozitivna stvar što su Steelersi obnovili quarterback sobu, imali su trojicu ispod prosečnih, Trubisky, Rudolph i Pickett, sada imaju Wilsona i Fieldsa, makar imaš eventualno tu nadu da može Fields da ispuni svoj potencijal koji nije se desio prosto i to je okej. Okay. Da li je bilo loša situacija u Chicagu, moramo da budemo iskreni, jeste. Jeste. Bila loša situacija, pogotovo prve godine, druge godine malo bolje, ove godine je bilo najbolje koje on imao, ne kažem da je bila idealna i da je bila super, ali je bila dobra situacija, solidna ofenzivna linija, hvatač broj 1. Ali seti se još jedne stvari, i ti Bersi su prošle godine na samom početku otpustili svog koordinatora. Tako je, mislim, dosta se stvari promenilo, to je teško za mladog quarterbacka kada menja toliko ofenzivnih umova, ofenzivnih koordinatora, nije menjao možda glavne trenere, pošto je sve vreme tu Eberflus. Tako da ćemo vidjeti iz tog aspekta koliko će to uticati na Justina Fieldsa, ali još jedna stvar, Fields propušta utakmice. Propustio je 4 utakmice prošle godine, na 4, pa da kažemo samo 4. Pre toga isto propustio 3 utakmice, prva sezona je propustio, mislim, 4 ili 5. Znači, on svake godine minimalno 3 utakmice propusti. To je loš kvalitet, to je loš atribut za startnog quarterbacka, za nekoga ko treba ti bude lice franšize. Ti za sada u suštini računaš da njega neće biti, pa šta, skoro mesec dana. Što je u NFL svetu previše. Dobro, ali ako gledamo stvari iz neke perspektive koja je, da kažemo, za nas realna, o
očekivali bismo da Russell Wilson pobedi u toj trci za poziciju quarterbacka. Mm-hmm. Russell Wilson igra sve vreme, Russell Wilson se ne povređuje toliko često. On je jedan konstantan quarterback koji ako osvoji poziciju startera, sve što treba da uradi je da ne uprska toliko da u jednom trenutku Arthur Smith u nekoj osmini ili kaže dosta mi je više, on ne mogu da ga gledam. Rasa klupa, Justin Fields ulazi igra. Ali kažem, ja mislim da će biti paketa sa obojicom na terenu. To bih, ne bih očekivao ništa manje od Artura Smitha kao ofanzivnog koordinatora. Tako da to takođe obećava, ako se to bude desilo, jednu lepršaviju igru u napadu Pittsburgh Steelersa. Nešto što bi trebalo da bude dosta atraktivnije od svega onog što smo gledali poslednjih godina. Steelersi su, mislim, u svo poštovanje prema navijačima Steelersa, ali vrlo često bili negledljiva ekipa. Ove poslednje godine, ajde Bože pomozi, ali ranijih godina, zaista, čak i sa Big Benom ona poslednja sezona, to je bilo onako solidno sve, jedna ono, bomba koja kuca i samo čekaš kad će da eksplodira ofanzivno, kad će da počnu greške, kad će da počnu stvari da izgledaju jako, jako ružno. Odbrana ih je držala u priči i prošle godine i nekoliko pa sezona pet nazad. Poslednjih pet godina, ha, da budemo iskreni, od kad je Ben imao tu poslednju sezonu, možda pre toga, ali mada je bio i dalje veoma dobar 2019. Ali da kažemo pet sezona, Steelersi se muče ofanzivno, nemaju rešenje na poziciji quarterbacka, previše su čekali da zamene Bena Roethlisbergera s razlogom, to ti ipak franšizne quarterback lice franšize, budući član kuće slavnih, sve to stoji, ali nekada moraš da znaš kada treba da draftuješ mnogo ranije, a ne da draftuješ Masona Rudolfa u nadi da će on naslediti Big Bena, koga ovaj nije mogao da smisli u suštini, nije hteo da mu pomogne u razvijenju, niti to njegov posao da mu pomaže. Retki su veterani koji žele da se bave time, da se bave mladim quarterbackovima, da im olakšaju put u NFL-u, zato što je samim tim on uzima tvoj posao. Ako ti dalje želiš da igraš kao što je hteo Ryan Tannehill, na primer, neće pomaže mladom quarterbacku i to je skroz okej. Okay. Sada je dosta stvar pala na Arturu Smithu. Na njemu je da razvija Fieldsa. Ne nužno Russella Wilsona, on na njemu je da stavi Wilson u dobru poziciju i sve više play actiona, što je Wilson bio odličan prošle godine kada god su igrali to Broncosi, imao je 11 touchdowna, samo jedan interception, znači da ga stavi u bolju ofenzivnu poziciju, a da razvija Fieldsa. To je zapravo priča i posao Artura Smitha. Da, i ono što će biti veliki znak pitanja u celoj toj priči je kako prilagoditi playbook da se oba ta quarterbacka uklope, ako je uopšte, da kažem, ideja da se ide u smeru Justin Fields da proba da se bori ove sezone. Znaš, možda je ideja da Fields bude ove sezone na klupi, iza, da iskulira, da... Znaš, i preveliki je spotlight bio na njemu od prvog dana kako je ušao u NFL, mm-hmm. ušao u ekipu koja je u tom trenutku jako loša, koja se nije puno popravila ni kasnije, to sve do prošle godine kad smo videli neke bleskove kako to može da izgleda. Nije idealna situacija za mladog quarterbacka, pogotovo za quarterbacka koji je kao Justin Fields, a to znači ono nebrušeni dijamant, u smislu ima tu snagu ruke, ima je dobre poteze i jako dobru karijeru na koleđu, ali prilagođavanje na NFL je nešto što je ono, svima nam je poznato, jako teško, pogotovo za quarterbackove koji su, da kažem, kojima ne možeš da istakneš kao jednu stvar koju rade fenomenalno, nego od svega je pomalo dobar, jer verovatno mu je ta jačina ruke najveća prednost, ali na kraju dana u NFL-u su imaju jaku ruku. Mislim, nemamo quarterbacka koji možda baci 20 yardi i da mu je to limit. Sada čujemo od jednog od protivnika potencijalnih u samoj diviziji, Justina Fieldsa, Mihajlo Stefanović. Ajde, pogreši. Pogledaj. Sad razumem zašto Wilson, ali realno gledano, ovo je jednogodišnji projekat. Fields nema ugovor, što bi sedao na klupi. Što bi dao pika za neko ko je tu na godinu dana. Dobro, ruku na srce, ima opciju za petu godinu. Znači za 2025. Ima. Pa dobro, ali ako sedi na klupi, što bi uzao opciju? Ne uzima on. Ne znam nego, što bi, ako će da sedi godinu, znači nije plan da sedi godinu dana na klupi. Wilson ima 7 utakmica, maks, to je to. To gledamo od Russella Wilson. Za 1 milion, 7 utakmica je dovoljno da on na treningu napredi Fieldsa. A što misliš 7 utakmica? Zašto je to skoro pola sezona. I mislim da je 5 sasvim dovoljno da Wilson dovoljno grešaka napravi, da bude u fazonu, ok, idemo dalje, ajde Fields, ajde da vidimo šta imamo od tebe i da sledeće godine bude niko od njih ili Fields. Jer Wilson da nastavi, nema šanse. Nema pojenta ići dalje s Wilsonom. Mislim,
treba da ideš u rebuild. Wilson je mator. Wilson je godin, znači više od 10 godina u ligi. Koja je poenta da imaš quarterbacka koji je 10 plus godina u ligi? Pričali smo o tome, su oni potencijal da osvoje Super Bowl. Pa dobro. Nisu, je Wilson u direktnom okršaju može da parira Mahomesu negde. Nije, znači, on sigurno nije. Ne verujem ni da je Fields, ali s njim ne znaš, mislim, možda klikne, otko znam, ne znaš, možda u stvari pod nekom mentorstvom Wilsona i sa Arturom Smithom, koji je u stvari savršeni koordinator za njegov skillset. Mm. Možda se desi da to bude pravo, ali ako ga ne pustiš da igra, mislim, to ti ko auto u garaži, mislim, šta će ti? Dobro, komšije priče je to. Pa da, da dovedeš komšije i da ono, ko, vidiš što imam u garaži. To je ko što imam u zamrzivaču, ono, znaš. Stavio neko meso. Ajde, stavio neko meso. Da, ako ga ne izvadiš, bar, znaš, da napraviš nešto, šta ti znači što je u zamrzivaču. Znaš, na kraju krajeva i tome istekne rok trajanja. I tom u garaži, razumeš i ovom što je u zamrzivaču. I tako će i ovom što je na klubu. Znači, bez veze. Ali ima apsolutno smisla, jer Fields nije sposoban da nešto sam uradi dok on to ne vidi. Ja sam siguran u to. Mnogi quarterbackovi moraju da imaju nekog ispred sebe koji je iskusan, koji će da im pokaže šta je zamislio ofanzivni koordinator na terenu bolje nego što bi reči to pokazali. Lako je meni da ja kažem tebi šta ti treba da uradiš, a ja mislim da ćeš bolje da razumeš ako vidiš od nekoga kome ću ja lakše da objasnim, a ću lakše da objasnim nekom koji je godinom u ligi. Sad, sve ono što je Wilson imao u mlađim danima, mislim da Fields može da ima. Znači, mogućnost da skrembluje, da dobro trče, da izlazi iz džepa, da ima snažnu ruku, da može da baca lopte sa visokim lukom. To su stvari koje on može da nauči od Wilsona. A Wilson neke stvari jednostavno više zbog zuba vremena ne može da isporuči. Mislim, on je... A šta je Wilson uvek radio bolje u njegovoj karijeri i kad je počinjao nego što trenutno Justin Fields ima? Mnoge stvari. Ne, znaš šta je glavna stvar? Procesuiranje igre. Dobro, da, ali to je... To je broj jedan, to je najvažnije za quarterback. On to radi bolje od 60% lige, mislim. Mi ćemo da stavimo možda 7-8 quarterbackova pre njega za baš to, za razumevanje igre, ali Fields mora da nauči neke stvari. Mislim, nije iskreno, ruku na dušu, ruku na dušu, stvarno nije imao ko da ga nauči. Mislim, moramo da budemo svesni da je ofanzivna ekipa Chicaga bila jako loša. Oni tek sada otvaraju neke potencijale, znači to je broj 1. Broj 2, defanzivno prave promenu i dovode defanzivno orijentisanog trenera koji oko sebe nema neke prave ljude koje mogu da uče. Arthur Smith je čovjek koji je pokazao da može da nauči prosečne quarterbackove kako da izgledaju dobro. Mislim, tako je, kroz play action. I Mariota su izgledali super u njegovom sistemu. Pa čak i ovi momci od prošle godine, realno. Dobro, ja bih rekao da su izgledali super, ali oni sa svoje mogućnosti... Hoćeš da ti kažem nešto, da je bilo ko drugi bio, on je njih stavio u situaciju. Znači, Reader je mogao da ima 3-4 touchdowna više. Zato kažem, za njihove sposobnosti. Pa što, tako da on bi mogao da unapredi. E sad, ja stvarno želim da vidim taj početak Russella Wilsona, kako će to da ide. Mislim, Steelersi su i sa slabim quarterbackovima imali 10 pobjeda, tako da nije nemoguće. Samo mislim da za Steelersi, ako su već uložili pika da dovedu Fieldsa, nema smisla da ga drže na klupi. A Wilson ih ne košta ništa, mislim, Wilson je košta milion, pa ja ne znam, možda je Wilson ove godine najjeftiniji igrač na rosteru. Mora bi da kada proverim, ali... Kada budu došli ruki, neki od njih će zarađivati mnogo više. A možda Panter ima manje od miliona. Mislim, ono... A ne, yes. Tako da ne, yes, mora bi vidjeti. Njima se isplati da idu u taj eksperiment i da vide da li imaju nešto od Fieldsa, jer Fields im je možda projekat na, ne znam, da, ako mu daju taj sledeći ugovor, ako ne znam, drugu polovinu sezona odradi dobro, pa onda odu na option da vide da li ima ili nema, ili mu daju ugovor na 3-4 godine. To je šansa za Pittsburgh da ima mladog quarterbacka 3-4 godine. Pritom idu nekako u trend. Idu u trend. Oni nisu bili u trendu. Sad imaju trend. To je znači modelni quarterback. Moderni quarterback koji trči, koji skrembluje. Oni i Najee Harris u backfieldu, meni to miriše na 2000 yardi trčanje. Što je dobro, Pittsburgh to nema. Znaš, mogu malo da kombinuju neke druge stvari, to je super za njih, oni su odavno promenili, ja mislim da od Le'Veona Bella, ali opet je bio samo Le'Veon Bell i niko više. Jednostavno, NFL ide u drugom smeru, sve više vidimo da moraš da budeš različit. To je velika šansa za njih da bi pustili tek tako da sedi na klupi. Jer, opet kažem, sezona, da li ulazak u playoff, izlazak, što je za njih godinama već ulazak, izlazak,
Super Bowl nećeš osvojiti sigurno. Ni sa Wilsonom, ni sa Fieldsom. Znači, ako već ne ideš na najviši mogući cilj, zašto da ne probaš da imaš quarterbacka franšize bar sledeće tri godine? Da, moja mišlja će to biti otvorena trka između njih dvojice. Ja mislim da je to Training zatvoreno od prvog dana. Misliš da je to već predefinisano? Wilson kreće. Wilson kreće sezonu. Fields, ne znam kako može da ga pobedi da on krene. Znaš zašto je? Pritom, Pittsburgh je onako malo čudna organizacija, a Tomlin tu vodi glavnu reč. Mislim, zašto nije Pickett počeo, nego je počeo Trubisky? Zato što je Trubisky bio tu neko vreme, a Pickett je morao da uči. Isto tako Fields mora da uči, a Wilson je tu već neko vreme. Oni imaju unapred već sve. Mislim, takva je franšiza, je ozbiljna. Znaju kako vode posao. Samo mislim da je ovo zamisao. Iskreno, samo dovođenje Wilsona mi nije imalo smisla na duže staze do ovog dovođenja Fieldsa. Sad mi apsolutno ima smisla. Slažem se polovično s tom. Ja mislim da će Wilson odigrati celu godinu, jer njima se, ako pričamo o tom šta su dali za Fieldsa, više isplati da Fields ne odigra tih 51% ofanzivnih snapova. Zbog šestog pika? Da, jer taj šesti postaje četvrti. Koliko utakmica treba da se odigra da bi to bilo tako? Broj snapova. Koliko snapova? Ne, ja znam koliko u sezoni imaju. Mislim, ako imaju 1000, onda ne odigra 501. Pa ti računaš da, mislim... 510. Ako si startni quarterback, po utakmici koliko odigra? 60-70. Da. Ne znam koji je broj u pitanju, ali... Pa pomnožimo sa... Da, ajde kaže 60 put 17. Mislim, i onda... 17 neće igrati, stavi 8. To je, realno je da ako bude počeo... Ne, svih ofenzivnih akcija, znači Steelersa. 51% svih Steelersovih ofenzivnih akcija. 60-70, da. Zato kažem 17 utakmice. Ajde, stavim 65, ajde. Zato mislim da je plan da, znači, kao što su... Znači, on treba da odigra, izvini, 550 snapova. Naprimjer. Ako odigra 9 utakmica, to će realno biti više. Ništa, 8 za 2. Zavisi, ako je napad 3 and out, to je mnogo manje snapova. To je, pošto si rekao 7-10 utakmica bi odigrao. Pa, da... Gledaj, to meni ima smisla. Mi zove 6-a, 4-a runda, mislim. Ako da, razlika je. Jeste, ali ako oni u bodu sa Fieldsom, to je to. Svakako, pametan potes. A za Fieldsa je tek pametan potes. Mislim... Pa on je birao, ja mislim. Timovi uglavnom... Drugi timovi kojima treba quarterback će ići na draft. Neće upravo ići ovamo. A opet, kažem, Arthur Smith je za njega, ako je birao on, ako je on izrazio želju, ovo mu je najpametnije, jer vrlo verovatno da Arthur Smith može da iskoristi maksimalno njegov potencijal. Ako su Heineke i Reader trčali, imali Reed, uopšte mogu zamisliti šta bi Fields uradio. Da. Što se toga tiče. I htio sam da kažem na početku, kada nisi bio tu, ja sam rekao da mi se čini da nije bilo veliko tržište za Fieldsa, baš zato što ekipe koje su ostale bez quarterbacka se okreću ka draftu. To je jedino Minnesota, vidjet ćemo šta će tačno uraditi zbog trenutne pozicije na draftu i naše pretpostavke će vjerojatno trejdovati da bi skočili mm-hmm. više. Ali sve ekipe koje imaju ono kritičnu priču na poziciji quarterbacka su se okrenule ka draftu. Pa dobro, nisu sve. Mislim, Denver i dalje. Mislim, možda sad, onda će draftovati Bonixa. Raiders i da, potpisali su Minshewa, ali realno Minshew nije rješenje. Mislim, a vidi, da se ne lažemo. Minshew nije rješenje, kao što Russell Wilson nije rješenje, ali jeste rješenje. U smislu, za njih, za njih je rješenje. Oni ne idu na neki jači plasman, oni idu u rebuild. Znači, novi je head coach, novi početak. Kad ideš u novi početak, nemaš očekivanja. Mislim, Pittsburgh ne ide u novi početak, ali neka vrsta je ovo rebuilda. Mislim, ne šalješ ti tek tako svog, mislim, u posljednje tri godine najbolje hvatača, ali da kažemo drugog hvatača u zamenu za cornerbacka, sada imaš druge quarterbackove sa novim hvatačima. Ajde još jednu stvar da kažemo, i Kenny Pickett je njihov pik. Tek posle koliko? Dve godine su ga poslali? Što Kenny Pickett kanta, brate. Ja sve jedno, Vanja, ali to je jedna vrsta, ono, priznajemo da smo napravili grešku, idemo dalje. Ne bi ga oni poslali dalje da je njegov stav bio drugačiji. On je izrazio želju da ide dalje. Kao neću se takmičiti. On se smorio kad je došao Wilson i to je to. Mislim, sad ne znam ko je zamislio i šta on misli da može da uradi dalje, ali imao je donekle odrešene ruke prošle sezone dok se nije povredio. Ajde, prva godina je bila greška Steelers, ja sam ubeđen u to, 100%, znači, moje mišljenje, ne mora niko od vas da se slaže, ali ako si birao već njega u prvoj rundi, zašto bi jednog basta kakav je Trubisky stavio situaciju don't start? Ako si već birao, okej, ideš u rebuild, mislim, mlad je quarterback, running back ti je... Big Ben je bio odmah starter. Što ne bi stavio onda i Pickett? Neka failuje. Šta? Kakve veze ima? Na kraju krajeva se ispostavilo da je fail. Ali što mu nisi dao celu sezonu pa da mu sudimo? Nego prva godina je bila bačena, nisi mogao da mu sudiš nakon prve godine. Mogu si da kažeš, ok, bio je bolje od Trubiskog. Iskreno bio je bolje od Trubiskog. Za polovinu sezona. Donao je neke pobjede, izgledao je bolje. Ekipa je izgledala bolje.
bolje nekako lego on sa njegovom energijom nego Trubisky. Trubisky je ono, flatliner, da, ne, nema kod njega, nije on vođa. I onda druga godina, velika šansa da uradiš nešto i bilo loš, iskreno, bilo loš, nema šta da se priča. I onda vidiš taj neki uzorak, ideš dalje, ok, i sad imaš istu priliku i ja vjerujem da će opet napraviti sličnu grešku ako Fields ne bude probao bar. Jer njima treba mlada krv. Cijela ekipa, ne može ekipa da... Wilson više ne može da vodi ekipu napred. Wilson je stariji quarterback koji je odradio sve svoje dobre stvari pre 10 plus godina. Znači, posljednji put kad smo videli Wilsona da je vodio ekipu, ako je mogao se kaže da on vodi, pošto je Legion of Boom bio tu zastupljeniji u slučionici, to je bilo pre 10 godina. Znači, 2012, 13, 14. Dobro, vodio i nakon Legion of Boom, vodio ali neuspešno, ali neuspešno. Pa za neke timove je to uspeh, da igraš playoff konstantno. Steelers se nije. Koliko imaju Steelers? Pa dobro, čekaj, Steelers nemaju playoff pobedu 2018. Nema veze. Za njih je uspeh da pobedu u playoff. 2018. nije tako daleko bilo. Pa dobro, i Russell Wilson je tad bio top 5 quarterback. Ne mislim o tim pobedama, nego mislim o Super Bowl. Pa znam, ali ne možemo pričati o Steelers i Super Bowlu kad Super Bowl nisu videli 15 godina. Oni su najviše... Kad je Russell Wilson je do Super Bowl? Pre 11 godina. 15 i 11, mislim, razlika je malo, to je 4 godina. Steelers su ti kao Boston Celtics u NBA. Istina. Oni su najviše titulu osvojili 70-ih, a 4, nekada, ali, tako je. Ali dalje kad počne sezona, ambicije su, jednostavno takva je franšiza. Ja razumijem, da LeBron nije došao, ni Lakers i dugo ne bi bili, ali to su te franšize koje uvek veruju. I Steelers su franšiza koja veruje. Oni moraju da naprave rebuild. Za razliku od njih, Celtics su napravili 3 rebuilda od posljednjih put kad su osvojili, je tako? Lakers su napravili 3 rebuilda od toga, ali... Steelersi nisu. Steelersi su se držali Big Bena dok mu svi točkovi nisu potpadali. dok se čovjek nije raspao. Ali držali su se. I onda nakon toga, ja sam očekivao stvarno da oni daju sve, da idu all in u taj rebuild. Pritom cela divizija je otišla u jak rebuild, a divizija je najbitnija. I oni sad opet idu u neku fazu, da, ajde da premostimo. Okej, okay, razumem, ne sviđa im se, nemaju poziciju da biraju, opet su u play-offu, pa nemaju priliku da izaberu quarterbacka, a kad su imali priliku da izaberu, taj draft jednostavno je bio loš za quarterbacka. I mi smo pričali o tome da niko ne zaslužuje da budu u prvoj rundi. Pa, Pickett je bio 22. pick, mislim i tada nisu bili u poziciji da biraju, nego ajde, ako će neko, dajde mi, on je naš dečko iz našeg grada, viđemo ga svaki dan isti stadion. Ali viš kako oni ne prave neki pod, znači mogli su tu da iskuliraju, na primer. Da tad naprave neko premošćavanje i onda da traduju, da daju 2-3 pika prve runde tako da bi je skočili za nešto bolje. Ali oni jednostavno to ne rade. Malo su konzervativni po tom pitanju. Da. I ovo je sada prilika. Oni su u principu dobili quarterbacka druge runde u Fieldsu, koji može da nauči od quarterbacka koji verovatno će biti Hall of Fame, koji je bio pro bowler, koji ima ozbiljno znanje. Ali super bowler svoje. Jednostavno, vreme ga je pojelo. To je to. Nema što, on je u mozgu, ja verujem u glavi, jako dobar igrač, ali na terenu, nije više onaj Russell Wilson, to u stvari najveći problem. Mislim, što mi navikli na nešto. I sad kad bi Fields mogao da bude replika onog starog Russella Wilsona, to bi bio win-win za Steelers-e. Ovog su platili milion, za ovog su dali četvrtu ili šestu rundu i dobiju quarterbacka na sledeće 3 godine. Ja bih se okrenuo ka onome što su radili Packers-i. Jednu godinu su dali Lavu. Imaš ovu godinu prethodnu sezonu da se dokažeš. Pa smo dali celu. Ne, ja zato za 2025. ja kažem da pokupeš petu godinu i da mu daš čitavu tu sezonu, prati, igraš za mesto, igraš za posao. Igraš za ugovor. Igraš za ugovor, to je to. Ako se pokažeš super, mi ćemo te platiti, mi smo verovali u tebe, dali smo ti 2 godine, imaš Artura Smitha, bit će tu i sledeće godine i on je tamo vrlo verovatno i to je to. E, a Lav je u bolju situaciju, samo to da kažem. Jer je Lav sedeo i učio. Tačno. Od nekoga. Znači, pa, ali zato Wilson nek sedi, nek uči od Wilsona godinu dana. Apsolutno, ne slažem se za godinu dana. Mislim da on nema godinu dana. Znači, ja tu se razlikujemo. Jer Jordan Love imao 2 godine, ali pogled udavanja Jordana Love. Ono je gledanje filma, gledanje na treningu, imitiranje, ponašanje, stvari koje radi Aaron Rodgers. Znači, to treba radi Fields. Na treningu, sve što vidi od Wilsona, da mimikuje, da imitira, da oponaša, da uči kako on čita teren i bukvalno želim da vidim neka dodavanja motoriku Russell Wilson. To treba da se desi za Fieldsa da bi on uznapredo. Kao što Jordan Love u nekim dodavanjima rukom završi, brate, Breeze Potis, kao Aaron Rodgers. Znači, to je video, to ne gleda snimak, on je to video uživo i to je vežbao na treningu 1000 puta. A ovaj mu držao ruku i kao vrtao. I 100% je zbog toga sve bilo mnogo. Pa čak je i jedan Zach Wilson
u par navrata krenuo da dodaje onako brže u stilu Aaron Rodgersa, samo zato što je video to na treningu, jer on nije imao to gde da nauči. Ne može trener da ti kaže, ej, ne treba to tako, nego na trećem koraku ti još i ti kao, da, coach, pritom, uradiš. Pa, retki su ti koji to mogu da uradiš. Ne, ne, to je nemoguće. Ja sam nedavno gledao iz nekog razloga trenerski kadar ekipa i ono kao, treneri cornerbackova su uglavnom neki belci, vrate, koji imaju 50 godina i ti si upozorio, šta je ovo, razumeš? Zapravo u tome stvar, on ima svo znanje, ali ti nikad nećeš vidjeti njega kako to radi. To čak nije ni očekivanje da ti to vidiš. Pa znaš, možda misliš Bila Belichicka koji radi neki backpedal ili ne znam nija šta. Ili neka sajpa. Dobro, ali on napravi cornerbackove, znači kogode. Zato što uvek ima jednog veterana. Zato što ima tehniku. Znaš, i on ima ono, teaching point. Ima način da te nauči, ali ne tako što ćeš ti da gledaš kako on to radi. Pa naravno, nije za poenta. Ti ćeš gledati od drugih igrača koji su dobri. Kaže Mix. A zato da kažem, retki su quarterbackovima koja ta stvar nije neophodna. Mislim, videli smo Burova. Nije on ni od koga učio, ili smo Herbert ušao. Na koleđu, to je stvar. Dobro, što on ranije... Ne, neki su nadare. Ne, to je dar. Moramo da kažemo da ovi quarterbackovi o kojima pričamo nemaju taj tip nadarenosti. Jednostavno nemaju. Tako da, okej, moraš da učiš, moraš da napreduješ i kroz trening da stekneš te neke stvari. Taj neki šmek. Mm. Eto, Filcu to fali. To je očigledno. Ali Filc je pokazao potencijal u par utakmica da može da uradi neke stvari. Ja verujem stvarno da je mnogo i do koordinatora. Opet, Jordan Love je sve vreme u istom sistemu sa LeFlairom, koji ima vrhunski playbook. Okruženje, malte ne, istim playbookom svih ove godina. Naravno da će mu biti prirodnije da postane starter. Naravno da će imati glupave greške koje imao prošle godine. Ali posle smo videli kako je te greške gotovo rešio do bukvalno playoff. Da. Kada je opet krenuo da pravi, ali opet mladi igrač, normalno je da pravi te greške. Filc je pravio dosta grešaka, ali ja verujem da prvo je menjao sisteme, nakon toga nije baš bilo sve otvoreno. Sad nema izgovor, na primjer, uzet ćemo Chicago kao primjer za Caleb. On će doći sa koleđa kao student, sada dolazi da igra profesionalno, ali odmah je Chicago uspostavio neku bolju hijerarhiju. Drugačiji ofenzivni sistem i dali su mu separaciju iz polja iznutra. Njemu može da se sudi nakon prve godine, jer ima Keenan Allena koji je ono sam u telefonskoj govornici i na drugoj strani DJ Mura koji je jedan od najkompletnijih overall hvatača jer on je igra specijalnog tima i primarni hvatač. Po 1000 yardi su obojica hvatača. I onda imaš u sredini dvometraša Kmeta i još jednog tight enda, imaš dobru igru trčanjem. Znači u principu smo ti dali sve ono što nismo dali Fields, ok, njemu može da se sudi vrlo brzo, naravno. Igraće on 2-3 godine pre nego što budemo doneli konačni sud, ali već nakon prve ćemo reći, imaćemo brate, utisak. Nemaš izgovor. Imaš sve što neki drugi quarterbackovi nisu imali. Čak, evo... Pa ne, evo, pričat ćemo o Chicago, da ne ulazim za toliko, ali imaće jednu od najboljih situacija za prvog pika na draftu ikada. Da se Burrow nije imao ovu situaciju. Niko nije ovo, pa Andrew Luck ušao u kolce raspad sistema. Dobro, on ima hvatač. On ima hvatač. Ofanzivno ništa. Ne znam, ovo ima, to je činjenica. Ali bar Kelly ima sve. Bar ima hvatač. To je vrlo važno za mladu quarterbacka separacije. Ako on ne vidi, oni imaju problem da ne veruju u svoju odluku i moraju da vide da je neko sam. Ili da veruju da će neko biti sam. Andrew Luck ima tu sreću da je T.Y. Hilton letao po terenu, a Reggie Wayne je Hall of Fame. Mislim. Da. Baš je imao sreće kad je upao u NFL da ima takvu ekipu, ali drugi nisu, mislim. Burrow nije imao to u svojoj ruki godine. Takve hvatače. Nije. A on je odradio svoj posao. Mislim, dobro, ima Higgins, da je došao Higgins i Boyd je pa, bio. Da, ali Higgins i Boyd ne mogu se poraditi sa Reggie White. Ne, da, obojca... Hiltonom koji je predvodio ligu. I Burrow i Herbert su imali katastrofa ofenzivne linije. Jesu, ali opet ima separaciju. Njemu ako on je svestan da popušta ofenzivnu liniju, on zna da je Keenan Allen slobodan u prve dve sekunde. Jako je zdrav. Da. Pa da. Ok, na Williamsa ne mogu kažem da je mogo da računa, jer Williams malo, pa ne možeš da računaš na njega, ali Keenan Allen je zver, mislim. Hoćemo da nastavimo dalje sa ekipa. Zadržali smo se na Pittsburghu namerno, da znate, nije ovo slučajno. Pa dođe smo, da ste rekli ovo za... Tako je. Za korner, za kornera i Deontaya Johnsona i... Da, to smo pomenuli još prošle. Da, još prošle, da za taj te. A možemo da se zadržimo tu u diviziji, da spomenemo recimo Brownse koji su potpisali Jamesa Winstona. Mislim da to nismo pričali prošle nedelje, tako to se desilo ove nedelje. Ne, možda i jesmo, ali možda i nismo. Mislim, nije, mislim da jesmo. Okay, samo je došao, videli smo snimak zapravo da se pojavio i da je odmah krenuo da dobija snap ispod centra. Da, i informacija od danas da su potpisali Dante Formana, koji je... Dubina. I to ono, ok, videli su ove godine da kad se povredio Nick Chubb, da, mislim, za te ofenzivne linije tog sistema zonskog, ono,
dosta trkača ume da bude produktivno, ali Donta Foreman je odličan dodatak. Gus Edwards i Donta Foreman su meni top 2 backup running back u ligi. Slažem se. Zato što od njih možeš da računaš utakmice sa 100 yardi, možeš da računaš utakmice sa 2 istračena touchdowna. Znači, sigurno imaju jednom u sezoni, bar ako ne i više takve utakmice. I kad se sve skupi, to je negde između 600 i 800 yardi. Od backup running backa, puna kapa. Znači, a opet, ako ti se desi da je startni running back malo povređen, oni mogu da uzmu ceo load jer su jaki running backovi. Znači možeš da računaš da u onu, ako je frka, on ima 25 nošenja. Ani ne mora, potpisali su i ni Hajma Hajnca takođe. Tako da... da, ali on je third down back. Ne veze, ali dubina. Oni imaju sada, pored Čaba, još trojicu running backova na depth chartu. On je igrač specijalnog tima, on vraća pantove, vraća kick-offove i on je third down back kad ti treba hvatač. Ili je odlična hvatačka opcija i on. To im i treba. Da. Foreman i Čab nisu hvatači uopšte. Da, oni su trkači. Ono. Daj loptu i razgrći. Tako je. Samo su potpisali Quintona Jeffersona, nekadašnjeg sada, nekadašnjeg defanzivnog linijača Jetsa, što je odlična stvar za dubinu, jer i kad sam sada danas gledao šta fali po pozicijama, to ću vam pričati malo kasnije, svim timovima, Brownci su zaista kompletni na skoro svakoj poziciji, da, samo im fali dubinu. Hvataš, da, ali vidiš, potpisali su, produžili su ugovor Judiju, tradeovali za njega, yes. Prošle godine draftovali Tillmana, tu je Amari Cooper, Elijah Moore. Slaš da fali hvatač koji će naslediti Coopera bude broj 1. Sad to neće biti toliko visoko na draftu da draftuju to. Znam, šta je meni problem kod njih? Jerry Judy je, mislim, i dalje potencijal. Jeste. Malo je bez veze da budeš 4 godine potencijal. Dokle si potencijal, mislim, koliko ti gledamo. Koliko je para dobio za to što je potencijal? Znam, samo me to zanima. Ovo, evo, ja pitam vas, mislim. Dobro, to su Cleveland Brownsi. Ne, nema veze što su Brownsi, drugi bi mu dali šansu. Mislim, mnogo znači kad si pik prve runde, jedno, kad si bio na Bami. Znaš ko je dobio šansu, bre? Russell Wilson sa 1,5 milion, brate. Ovo su dali kokovanje. Ja mislim da je 50 miliona, bilo 50, tako, ne, malo jače. 50, to nije šansa, brate, to je ono, you are our guy, brate. Pa da, možda su baš hrabro, po mom mišlju. Ali dobro, nisu ni imao ko u Denveru da ga razvija, mislim, ako gledamo poslednje dve godine sistem i sve, i ako uzemo da je Wilson... Jo, Vanja, nemoj, molim te, ovde koga ima, brate? Ko će ovde ga razvija? Oni se nadaju će biti da Sean Watson. To ti kažem. Pa ja ne, ja ti kažem kako oni razmišljaju. Oni se nadaju da će u sistemu Kevina Stefanskog sa Deshaunom Watsonom on biti bolji nego što je bio u Denveru. Ovde je jedino LeBron da dođe u Cleveland da ga razvija. Brate. A rukom srce jedne godine imao Judy 1000 yardi. Ja mislim da je bilo prošlo se, a ne ove tamo. Ne, nije mi to. Nije ono što je trebalo. Danas 1000 yardi možda imao Hollywood Brown. Nije to. Je li imao? Imao je jedno. Da. Mislim da imao jedno, da. Moram i sad. Ako nije 1900... Mislim da imao 900, znam da imao 900. Ali ja mislim da imao 1000. Sve u svemu, hoću da kažem da mi treba, znači Cooper je stalno tu, Tillman tu i tamo, Elijah Moore, nešto što može da bude, ali ne mora da znači. A isto to je i Judy, znači toliko toga je kod njih mora, ali ne mora da znači. Što meni plaši? Govori da će opet da bude ista priča. Ako se Čabo poravi, tu je Foreman, oni će biti ono heavy run first i to je to. S takvom igrom... Imao je 1008. To ti kažem. Nije teško. Ali gledaj, 17... Hollywood Brown. Imaš 17 utakmica, mislim. Onda. Glupo je da... To je, igro je 16 tada. To je 60 yardi po utakmici, mislim. Trebalo bi to da imaš. I imao ga igro je tada 16 utakmica za vas, baš poslednje godine. Znam. Cleveland ima jako dobro priču, mnogo mi se sviđa šta Cleveland radi, ali quarterback je meni veliki znak pitanja i hvatači. Sve ostalo je super. Ovo je godina kada je Deshaun Watson ili taj ili bust. Jer mislim, bio je zarađo, pa kao ajde, pa evo jedna cela godina, pa prošla, nije ni bila cela godina, se povredio. Jel mu ovo treća sad godina koja dolazi? Treća. Problem je što on ima za garantovano ceo ugovor još dve nakon ove sezone. Pa to je problem za Cleveland. Pa to je problem za Cleveland, da. Onda ako žele da ga katuju, moraju svaku cijelu ugovor da mu isplate. Nemamo shvatiš pogrešno, imao i Wilson, ili da, pa su ga da, su ga to... Ne, dobro, Wilson... Ako bude bilo loše... Wilson nije imao da... ceo za garantovan. Ne, ali Wilson će kaže, da nije ceo, Denver je primio timovima, udarac yes, samo da yes, ode, bre. Da. Timovima to ne smeta, znaš. Nekad ćeš biti u fazonu, brate, neka, uzme pare. Da bom da mu presa. Moraju da prežive što su dali toliki draft kapital i istin, to je pakao. Gledaj, iskreno neke utakmice izneo, okej, okay. Vidjet ćemo.
mene baš zanima da vidim da li oni mogu. Mislim, videli smo ove godine da quarterback nije toliko ključan za njih čim su sa Flakom uspeli u play-off, ali da bi napravili neki iskorak, pobedili bar jednu u play-offu, što ono baš treba da se desi u Clevelandu. Jednom se desilo i to sa Bakerom. Treba da klikne sve. Ali opet imaju bolju priču od većine divizije. Zapravo meni se čini da imaju najbolju priču od divizije. Ajde, pređi na tvoje. Negde, to što je bilo negde i prošle godine. Šta ste vi radili ovaj nedelje? Ravens idu potpuni online rebuild. Nakon što su izgubili trojicu ofanzivnih linijaša, sad je već krenulo. Nazdrav. Produžen je... Ko? Da li je Cleveland? Ben Cleveland. Ne. Doveli su ovog slobodnog agenta. Josh Jonesa, da. Njega su doveli. Tackle, da. A Cleveland će da startuje kao jedan od gardove. On je sad stavljen na levom gardu. A planira se, znači, Failela da startuje koji nije startovao, ili Mekari negde, da se draftuje još jedan, da Cleveland eventualno postane starter i možda će ovaj novi momak da menje Ronija Stanleya koji preskače malo utakmice. Baš su onako zamisli... Pa, realno ti gardovi teklovi trebaju. Da, ne miriše na dobro, a opet to je osnova. Ja zato kažem, Cleveland mi je bolje od Cleveland, ima online D-line. Ravensi su izgubili u D-line-u, jer su odustali od nekih igrača. Urbana su ponovo potpisali, ali i dalje se čekaju. On radi solidan posao. Ali opet, edge nemaš, izgubio si Kvina u odbrani. Izgubio si Stone, ali si vratio, juče je potpisan na Molet, tako da to je dobra stvar, on je bio jako dobar back i sve radio. Ugovor na dve godine. Ofanzivno došao je na razgovor Gallup, došao je na razgovor Josh Reynolds, mislim, očigledna je zamisao da mora da bude tu jedan veteran hvatač, iskreno nadam se Reynolds, jer je bolji. Tako da, realno gledano, meni deluje da će Baltimore probati po svaku cenu da podmladi ofanzivnu liniju, što Harbaugh manje više radi na svake 4 godine, da klinci postanu starteri i coaching Ravensa je obično dobar i to ne trpi toliko. Ali ove godine Cleveland ima bolji online i ima bolji D-line, što znači da su bolji na liniji scrimmage-a, samim tim meni u mojim očima nekako imaju bolju priču. Sad, to što oni nemaju quarterbacka, što Ravens imaju Lamara i u backfieldu Henry Chubb u istoj diviziji, tuča. Meni govori da te dve ekipe na neki svoj način, koji je uobičajeno uvek njihov način, mogu da prednjače u diviziji. Šta bi trebalo da se desi? Da Bengalsi tu opet budu prvi. Pa oni su dosta izgubili isto što se tiče fizikalnosti, sad imaju neku novo lice i iskreno zanima me da vidim da li oni defanzivno mogu nekako sada kad su izgubili sve te igrače da pariraju toj fizikalnosti Brownsa i Ravensa. Jer ja Brownsi pobeđuju svake godine, bar jednom, a Ravensi kad su zdravi, kad igra Lamar, nemaju baš neke problema protiv Bengalsa. Ja mislim da je ideja Cincinnati Bengalsa da budu Indianapolis Colts iz svog vremena. A to je ono, napada da poen više. A što se odbrane tiče, da preživimo. Mislim, kaže glasnije, Srki, imaš mikrofon da te čuju svi. Da, hoćete sad da ono šta im je potrebno. Ne, nećemo još. Samo protrčimo ove slobodne agente, pa ćemo onda šta je kome potrebno. Dobro, oni su potpisali. A moramo malo da ubrzamo. Potpisali su nekako. Trent Brown su potpisali, bude desni tackle, sad imaš dve planine, levo i desno, što je Brown, za, Brown. Tako je, braću Brown za Burova najvažnije. Što Jimmy kaže, ono, sve u napad, mislim. Tako mi delo, ali kad ideš sve u napad, napad mora da pršiti da bi ti odradio. Ne može ostaviti Super Bowl. Mislim, istorija tako pokazala. Istina. Ne, nisu osvajali Super Bowl, ono, isključivo ofanzivno orijentisan ekipa. Možda se zategne, kao Chiefsima, možda se zategne ono, odbrana kada je... Dobro, imaju iznenađujuću dubinu zapravo na sada safety pozicijama, jer su draftovali i vratili par njihovih bivših igrača kao Vona Bella. Njima šta fali malo, izgubili su Ridera, došao ranking. Tu im treba, fali im jedan defanzivni tackle, mladi oko koga mogu da grade za budućnost, koji će zameniti i BJ Hilla i sada Rankinca. Ne, znaš šta, da se razumije, ja ne mislim da njihova odbrana šuplja, samo mislim da ne može da parira fizikalnošću svojih rivala iz divizije. Može da suđi. Ako ne mogu u diviziju da reše, neće ući u play-off. A čekaj, mora defanzivna linija da bude snažnija ili njihova ofanzivna? Jer evo sada vidimo... Olajn je mislim na ovo. Kako će zaustaviti Henrya? Kako će zaustaviti Chuba? Pa, kako će zaustaviti ofanzivnu liniju i ovoga iza? Ne, pa ofanzivna linija Baltimore je trenutno problem. Upitna, ajde da kažemo da je upitna. Upitno je, dobro. A okej, ali da li ti sada sumnješ u igru po zemlji Baltimore? Pa, dok ne vidim koje su rešenja u ofanzivnoj liniji... Ja ne moram da liniji... vidim, realno. Ja znam da imaju Lamara Jacksona, znam da sad imaju Henrya i sa bilo kime u ofanzivnoj liniji, kao što godinama već rade, stvorit će igru po zemlji.
složio bih se da je Henry 3 godine mlađi, ali sam vidio prošle godine Henrya koji uz lošu ofanzivnu liniju imao je probleme, ni više to je on isti. Ali dođe do 1000 yardi. Ne, okej, okay, i 1000 yardi za running backa, sad na 17 utakmica, nije više toliko teško. Pa, ako ga dovoljno hraniš, a Henry dobija nošenja. Ali znaš šta zaboraješ, Vanja? Dodene to još 1000 za Lamara. To sve stoji. I to već je ubistvena igra po zemlji na tjedne ekipe. Ali ofanzivna linija svaku mora da izgleda približno onome što je za Ravens izgleda prethodne godine. Ali gledaj, vidi, Vanja, oni imaju svake, tight endovi, full back, na svake 3-4 godine se ovo desi. Mislim, isto tako ti kasniji pikovi, to je bio Ryan Jensen koji je isto pušten da ode, to je bio Bozeman koji je isto pušten da ode. Došao kod nas. No, mnogi igrači su, znaš, u Baltimore ofenzivno, oni uveruju u svoje draft kapital iz kasnijih rundi. Zato će Cleveland da start, Cleveland nije dozvolio, igrao dve utakmice, startuo je prošle godine, nije dozvolio ni jedan sek, jedan pritisak je dozvolio za dve tekme. Mislim, kao startu, to je okej. Okay. I oni su verovatno to uvidjeli, okej, okay, on je jeftin, on nam je na ugovoru, Zajter je pro bowler, traži pare, ćao. Simpson odmah ćao, jer treba da mu se da ugovor, verovatno draft. Ili Mekari koji može da igra sve kao rezerva, ali opet mora da se draftuje da bi postojala neka dubina. Kad smo kod Zajtlera potpisao je za Detroit Lions, što je sjajna stvar. Vrhunski. Jer oni su pametni i od njega, jer on kao veteran, on je 13 godina, ja mislim u ligi, za njega nema on šta da traži po nekim ekipama za kintu sada, nego da dobije pare, ali da ekipa bude konkurentna. Znači, Ravensi su mu bili prilika da igra u play-offu, stigao je do finala konferencije, sad idu Lions, oni su bili u finalu konferencije. Znači, i za njih, oni su izgubili jednog igrača, mislim su čak dobili i boljeg igrača, ali starijeg, tako da su ga dobili na godinu ili dve. To je njihov prozor. Lionsi će morati da još godinu, dve, da održavaju ekipu. Posle toga će morati da plate mnogi igrači, neće imati pare da plate sve. Svi će želeti da budu. Amon Ra već zaslužuje da bude među onom trojicom najplaćenijih hvatača kada dobije svoj ugovor. Moraju da plate Jareda Goffa, kome sledeće godine ističe ugovor. Da. Znači ti već njega moraš. Hutchinson će za dve godine isto da je morao bi banku. Da, znači, na sve strane imaju igrače koji će tražiti brda para za dve godine. Što znači da će neki biti otpušteni? Znači, Penei Suel također. Da. Sad je trenutak, sad napadni, sad gurni sve te veterane koje možeš sad probaš da rešiš. Evo ti, izvim, prema što ništa, još kažem, mislim da nam ne ide ovo po divizijama, pa bolje ne, da tako prošaltamo neki. Šaltađam po igračima. Ben Cleveland koji ima skoro 2 metra, 370 funti, što je ogromna kilaža, ne znam koliko je to kilograma, 160, možda je jače. Koliko si rekao, 370? 370. Igrao je uglavnom desnog garda, imao je 162 ofanzivna snapa, nije dozvolio niti jedan sek, dozvolio je samo 3 pritiska. 168 kila. Brate. Stena. Ali to voli Baltimore, tako je ofanzivna jača. Tako se gradi, tako se pravi rebuild. Ja ne mogu da sad kažem, wow, bit će to vrhunski. Treba jedinica da se uhoda, to je sad stvar. Znači, kad nađeš tih pet, trebaš da ih konstantno moraju da dišu zajedno u tom nekom sistemu, moraju da nauče neke stvari. Su verovatno jedan na treningu da ih staviš, rade posao, ali drugo je to kada dođu ove teške defanzivne linije, a pogledaj diviziju, svi idu na to da vrše pritisak. Cleveland ima brutalan D-line, Pittsburgh ima brutalan D-line. Moraš tu da izdržiš najviše, jer tu se najviše i povređuju igrači, a tu i najviše se dokazuješ da si dobra ekipa unutar svoje divizije. Tako pokazuješ, mislim, jednom Milesu Garrettu i TJ Wattu da ne mogu tek tako da dođu do seka. A oni su svake godine u samom vrhu NFL-a, što se toga tiče. Pa dobro, tu i ubaci i Trey Hendricksona također. Ubaciću ga lagano. I isto, kad je došao. Stvarno je brutalna divizija. Jeste. Što se toga tiče. Dobro, ajmo na sledeću diviziju onda, pošto smo ovu pokrili, ali moramo... Ne, aj po timovima, nema teba. Po divizije ćemo proći, teo sam ovak da napomenem za Jetsa. Potpisali Terona Smitha, potpisali Mike'a Williamsa. Najaktivnija ekipa ove nedelje. Ne, ovo su sjajni potezi. I ovo vraćanje Mouse, oni u online su doveli tri igrača već. Da. Da, tako je. Morgan Mouse, vidi, Johna Simpsona. Ono na čemu je trebalo da rade, su poradili. Još su uzeli... Ofanzivna linija. Dva igrača su uzeli koji su prošle godine bili starteri, igrali sve utakmice, on veći broj snapova, i Smith koji je i prošle godine igrao skoro sve, ali da? Tarno Smith je prošle godine igrao 13 utakmica, da Cowboys, kad njega, je igrao, to je ono, elita. Da, za njega je to isto dosta, tako da imaju kako da se popune, vidi, imaju šta da urade. Bakhtiari nema ekipu, to je isto uvijek. To je dubina, ali svako ja mislim da pored toga, to je ovo sve veliko, ako Mike Williams bude zdrav, ako Morgan Moses vidi, bude zdrav, ako Mike ako Williams Smith ne bude zdrav, imaju Wilsona. Pa znam, to je jedan. To jeste jedan, ali to je ono, jasna hvatačka opcija. Znam da, ali nemaš ostalo. Ko je tight end?
Nije niko posebno, mislim, sad ću kažem koji je Conklin. Da, Conklin je odličan, verujem. Pa mislim, super Vanja, je... Vanja, nemoj da mu sudiš na sezoni sa Zeko Wilsonom, iskreno. Realno. Mislim, nikome njih pogledaj, pogledaj drugu. Conklin je dve godine ranio Minnesota i skidu sezonu sa Kazansom. Znaš, verujem Conklin. I o prošle godine je bilo, nego stvarno je ono bilo smešno. Yes. Nikad više trije nauta nisam... Ima još nekoga na prehvataču. Imaju Lalana Lazarda i tako dalje. Imaju, mislim, i to je to. Mislim, a evo pročitat ću sa Mike'om Williamsom, Garrett Wilson, Lazar, Xavier Gibson, ovaj prošle godine koji je vraćao punt, koji on imao protiv Billsa, Conklin, to su, ako su svi zdravi, super, ali uglavnom nisu, zato kažem, to je sve veliko ako za Jetsa. Ali najveće ako je za njih Aaron Rodgers. Taj quarterback će da napravi od Gibsona bolje hvatača ili od Lazarda, mislim. Da. Taj Lazard je bio dobar samo sa Rodgersom. Gde je bio prošle godine? Nije. Svako ko im je bio neophodan, još jedan hvatač i super što su potpisali Mike Williams jedna godina 15 miliona, ono, dokaže se ugovor da si zdrav. Mislim, iskreno, kada pogledaš da je odbrana dve godine za redom iskidala, top 5. Odbranu nema šta da dorađuješ, doradi ono što je bilo krš, to je top 5, ali od pozadi, a to je napad i eto, malo povr, malo pojačanje. Mislim, konačno je neko došao do ideje, ej, kako da budemo bolji, pa zašto smo dobri u odbrani, što imamo brutalan D-line. Online, nema šta, svaka čast, stvarno. Orobio, ovi su uzeli sve startere. Znači, doveli su tri slobodna agenta, svi su starteri. Mislim, jednog su trejdovali, ali doveli su dvojicu, svi su starteri, to je velika stvar. I opet, i to su planine. Tyron Smith je i Morgan Moses su isto 6-7, 6-8, mislim. I imaju 170 kila, 160-170. Imaju, ne, mislim, i draftovali su prethodne godine Elijah Vera Tucker i Joe Tippen na poziciji centra. Sad imaš dubinu, ja bih i dalje draftovao u prvoj rundi tekla. Zato što znam da je jedan i drugi tekl propuštaju utakmice. Tako je. Draftuješ tu jednog mladog, neko ko će ih naslediti, da li levi ili desni tekl, nije važno. Ali nemoj da ideš odbrana nikako, nemoj da ideš hvatači, to ćeš, možeš u drugim rundama, nemaš pika druge runde, znači od trećoj i četvrtoj, gradi ofenzivnu liniju. Jer Aaron Rodgers se vraća posle povrede, ima 40 godina, ako se njemu nešto slučajno desi, tebi je sezona opet propala i svi dobijate otkaz u zgradi, to je to. Pa jeste. Vrlo prosto. Gradiš ofenzivnu liniju, ono što ti je najslabije bukvalno bilo. Bukvalno ako im propadne sezona, svi odoše. Da, i to je fair. Ali dobro, znaš šta im ide na ruku? Patrioti su u potpunom rebuildu, a Miami je u nekom ono, quick rebuildu koji možda da rezultata, možda ne. Miami je odlučio da počisti kuću i da... Ali znaš ono, prolično raspremanje. Znači, ispred garaže prodaja nekih stvari i ovamo totalno sređivanje. I zanima me šta će da bude. Ne, ne, jesu potpisali, ali su i dali dosta. Tako da oni su mi veliki znak pitanja, a prošle godine bilo je mnogo padova u njihovoj sezoni. Možda i zbog toga su i sledili ovaj problem. Mogu ti kažem, jedno i drugo, Miami je all-in sledeće godine, jer prvo žele da vide šta je Tua, da li da ga plaća ili ne. Zato su doveli u odbrani veterane Barrett, Poer, Kendall Fuller, to su igrači koji su uveliko u svojim ozbiljnim igračkim godinama. Fuller ima 30 za cornerbacka, to je mnogo. Poer takođe 32 za safety-a. Shaquille Barrett je bio katalon od Tampa i oni, mislim da ima blizu 30, nisam siguran, ali su njegove najbolje... 31. Dobro, on je bio u Denveru, pa je došao... Tako je, bravo. Znači, njegove najbolje godine su možda već prošle. Pa, zato kažem, idu all-in sada, sledeća godina. Pritom se šuška da bi Beckham, Odell Beckhama juniora... To je ugostio razgovor. Da. Bio razgovor. To je sada posljednja informacija što se tiče Odella Beckhama i ono kao... Pa pametno. Jer Odell više ne može da bude 1 i 2, ali može da bude dobar trojka. Da. A njima trojka baš fali, jer prošle godine najveći fail ofanzivni njihov bio što je previše Tyreek Hill, Jalen Waddle show. Naravno i Beckovi, ali kada nema ove dvojice, ako je jedan povređena, opet dešavalo se. Nema ko da iskuči. Mislim, oni su sad imali Robija Chosen Andersona. Nema, taj lik je. Pustili su Gesicku prethodne godine. Znači, njima treba neko kog će da izoluju i Waddle i Hill mogu i u slot iz polja. Odel je klasičan, samo ga staviš na back stranu i on igra jedan na jedan s kim hoćeš. I dalje ima potencijal. Još njemu odgovara ovo. Tua baca loptu brzo, šta je brzo? Slant, quick in, cross. To su Beckham ove rute. Moglo bi da bude zanimljivo. Treba im jedan veliki hvatač, možda će tu ulogu imati više Johna Smith, neko koji je u crvenoj zoni pretnja, koji ima 194, 5, 6, jak, možete jedan na jedan situacija da reši, jer to nemaju kad pogledaš hvatača. Nemaju, da, ali pazi, oni su crvenu zonu rešavali na totalno drugu foru. A to da, su kreativnost bili, Mike McDaniela. Da, Mostert i Chain su izdominirali u prošle godine. Tako da oni, imaju oni nešto drugo, oni igraju na neku drugu foru. Ali opet i Odell je opasan u crvenoj zoni.
samo što u Baltimoru to nije mogao da pokaže, jer ekipa ne igra tako, oni u crvenoj zoni će da gruvaju ono trčanje po svaku cenu, nema tu, hvatači ni ne uključuju, ali ovde se uključuju hvatači i taj back opcija, taj, ta brza dodavanje tu je, to može da bude, ali dobro, što si rekao, za tu je veliki, veliki znak pitanja. Oni trebaju, Lorenz, ja mislim da, da najviše pritiska sada imaju na sebi za, za ugovor koji, koji će dobiti ovaj sledeći ugovor, jer realno gledano, ni Jacksonville, ni Miami nemaju bolje opcije. I na draftu kada pogledaš, pitanje je da li ćeš izvući nešto bolje od ovoga, a imaš jak potencijal i birao si visoko, ali ne znaš da li vredi da daš toliko para. A mislim da će dati jedni i drugi hintu da, da ostanu kotrbekovi, znači i Lorenz u Jacksonville i Tua u Miami. Pa dobro, i Dagi Pio isto gori pod nogama. Ako opet bude bila sezona slično ovoj, da bude fail, ne bude playoff, zašto bi Jaguars i njega zadržali? On je doveden da pomogne Lorenzu da napreduje. Ako Lorenz nije napredao, znači da prvo Dagi P nije uradio posao i da Lorenz onda nije isto iskoračio. Pa napredao je on, ali ne onoliko koliko smo mi očekivali. Ne, da bude to pet. Da, to je očekivanje. Slažem se, nije nikoli. Ja prvi kažem, meni Lorenz uopšte nije oduševio. Jeste bio progres od Urbana Majera do prva godina Dagi P, ali očigledno druga godina nije bila nastavak tog progresa, nego je mala stagnacija i mini neki progres, pa onda ok, malo povreda, malo čitava ekipa nije, mislim da njima bio šok. Ja, kad ih Houston otkinuo u Jacksonville, ja mislim da niko njih to nije očekivao, da im je to bio šok koji im je malo preoblikovao sezon. Dođu Texansi koji su svi videli kao ono krš ekipa i CJ Stroud im je, i Šamaru ih je tu utakmicu. Bilo bre 20 razlike. Bilo bre, mogu baš i onaj touchdown. A druga je bila sreća što nisu imali kikera. Da. Mogli to da bude drugačije. Igrao Fairbairn beš na toj. Nije. Ili on promašio. Nije, bre, Amendola je ono što te... Amendola, pa da, bravo, da. Pazi, bilo mi se još par potpisivanja koje mi se videlo. Terrell Dodson otišao u Seattle, to mi se svidjelo, kao i Jerome Baker, znači obnovili su tu poziciju sa mlađim, bržim, eksplozivnim igračima. Seattle se baš pojačao, Seattle napada. Da. Diviziju, Seattle hoće diviziju. I još jedna stvar, Mike Gesicki je prešao u Bengalse. To je dobra stvar, eto. Potpisali su i Sample i Hudsona, vratili, imaju tu dubinu, pritom sad Mike Gesicki je bolji u trčanju ruti, ima taj prirodnije i mekše ruke nego ova dvojica, može da bude legitimna treća opcija u nekom napadu, verujem da će znati kako da ga iskoristi i Joe Burrow i Zach Taylor, tako i to dobro potpisivanje. Sada ne moraš da se baviš pozicijom tight enda na draftu, jer si već odradio Strong, nećemo reći ime firme, ali to mi se svidilo, jer sada mogu da se fokusiraju Bengalsine na odbranu. Striktno odbrana, cornerback, dubina na defanzivnoj liniji i tako dalje. To će otno biti draft, možda. Pa da. Draft je nešto jeftino što mogu da imaju. Mada pazi, kod njih je krenulo sad nezadovoljstvo. I oni ulaze u ovu fazu, platili su Burova, ali sad imaju za sledeću godinu. Mislim, nećeš ti Higginsa rokati na tag svake godine. Gledat ćeš valjda ove sezone da, pa jeste, ove godine da mu daš taj long term ugovor, ako se to ne desi Higgins. Dalje. Ide dalje, mislim, a onda ti dolazi Chase koji isto će želiti bude top 5 plaćen hvatač. Što i ne bi očekivao tako nešto kad je produktivan svake godine, mislim. Jeste. Vanja, imaš neka potpisivanja? Gledamo, ne znam da li smo spomenuli prošle nedelje Rika Armsteada što je otišao u Jacksonville, to je dobar potpis. Ja mislim, jesmo, da. Gledam sada šta se sve još izdešava. Jacksonville su počeo defanzivno, što znači da su malo shvatili da ne treba samo gledati slepo napad, već kako parirati ovim napadima koji su mladi sa velikim potencijalom, kako rešiti CJ Strouda, videli smo Ravens šta su radili, mnogo jak pritisak. Pa su verovatno odlučili, ok, ajde da mi u diviziji dva puta to uradimo. Pa opet, kolci, brutalno trčanje, online, radi posao Richardson. Problem u najavi, mislim, ajde da ojačamo odbranu, da ne mora da bude samo Lorenz i ekipa u napadu. Kako, izgubili su oni defensivni linijaše, Fotukasi otišao baš u Houston, yes, između ostalih. Ali su zadržali svog najboljeg i sad gledaju kako da ojače. Tako je, moraju da ga potpišu, Josh Allena. Nisu mu produžili ugovor, samo su mu lupili tag. Zato kažem, to je sad veliko razmišljanje za njih šta ide dalje. Jer Lorenz treba dobije, pa dva najbolje igrača ofenzivno i defenzivno će želeti da budu top 10 plaćeni ili top 5 na svojim pozicijama. Mislim, Josh Allen sad ima pravo da traži top 5 ugovor, zašto prošle godine je bio sjajan. Lorenz može traži top 10 bez problema ako neki drugi zarađuju 40 miliona. Što Lorenz ne bi tražio 40? Jest. Samo treba da odradi sezonu s 4000 yardi i bukvalno dobit će to ovamo ili onamo.
A to je pa, sad uradio u prosečnoj sezoni. Bukvalno. Mislim, ja mislim da će on tražiti 50. A to, da će to biti. To sigurno. Sviđa mi se što Chargers su potpisali pola igrača, Ravensa, to je on. Ide. I Hursta, i Bozemana, i Edwardsa. Kordana ste potpisali, Fultona. Kristijana Fultona, da. Adoro, on je bio potencijal, on mi se baš svidio kad je izlazio sa koleđa. Ako bude igrao na tom nekom nivou kao na početku svoje karijere, bit će to okej. Okay. Ali mi se više sviđa i Bozeman i Hurst, znači, i naravno Dizlija su već potpisali kao tight enda, tako da... Bozeman ti je... Linijaš, mislim, Ravens često izbacuju takve linijaše koje mogu da igraju levo garda, centra, desno garda. To je igrač koji je igrao to, startovao na sve te tri pozicije u svojoj karijeri, što znači da krpi rupe. A Chargersi su trenutno rupa bez dna, tako da... Pa jeste. Pa vidjet ćeš šta sam izdvojio, koji tim ima najviše rupa. Nije mi to delovalo tako dok nije krenula ova rasprodaja. Mislim, ali šta se radi? Bilo par godina je stvarno bilo kad je morao rezultat da se ostvari, nisu ostvario rezultat. Mislim, jedno pojavljivanje u play-offu sa onom ekipom nije dobro. Rekao bih, ukrivio bih prvenstveno coaching, pre svega, ali mislim, i igrači su bili na terenu i oni su podbacili, tako da sada moraju da snose posledice. Pritom su u diviziji gde smo ono, bukvalno bili, znaš, oni moraju, mogu da pariraju Chiefsima, ne da im nisu parirali, nego ono, jedne sezone je bilo okej, okay, i posle toga sve blizu, ali daleko. Tako blizu, tako daleko, u stvari, to je ova naša izreka za njih prava merodavna. Ili imamo još neka vanja? Prvo, vi ste potpisali, vi, kad kažem, vi mislim na Eaglesa, Meta Hennessy-a kao ofenzivnog garda, to je dobra stvar za dubinu, jer je ovaj, su opet otišao u Tampa Bay Buccaneers-e, on će tamo biti starter, a nekako su planirali možda njega Eaglesi da zadrže, već su izgubili i Seumola i Opetu. Driscoll je isto otišao. Da, tako da verujem da će time na draftu više se fokusiraju Eaglesi, ali to Matt Hennessy je dobro pojačanje. Da. I Oren Burks, linebacker, je potpisao, on je bio u 49ersima. Realno, bilo koji linebacker ko dođe s 49ersa je dobra priča, tako da mene to isto raduje što se tiče File. Smo rekli da je otišao ovaj linebacker iz Seattle? Koji? Prošle nedelje. Jordan Brooks, jesmo, rekli smo, ne mogu sad gde je otišao, ali da, rekli smo sigurno. Spomenuli smo ga. Miami. Jeste, Miami. Miami, jeste, oni su sada, oni David Long su sada starteri. Ne, on jako se viđa, baš je dobro, linebacker. Dobro, prošli smo sve, ne znam sada, ako ljudi imaju nekog da napišu. Pa daj tu listu, pa... Pa ne, koju listu? A imamo listu koji su preostali slobodni agenti. Pa nisam update-ovo tu listu. Dobro, okej. Okay. Pa šta Srki kaže da imamo? Ne, imamo listu potreba timova po pozicijama. Ajmo na te potrebe timova. Pa da. Šta smo uradili? Uradili smo potrebe timova na osnovu ovih trenutnih transakcija koje su se desile, a logično pred draft, jer jel te, ove transakcije sada mnogo diktiraju šta će se raditi na draftu. Ako vam je falio guard, potpisali ste garda, logično da ga nećete tražiti na draftu, eventualno u kasnim rundama kao neka dubina. Tako da na osnovu trenutnih transakcija i nekih stanja ekipa u ovom trenutku, mi napravili smo neki naš pogled šta su potrebe ekipa i što bi potencijalno moglo da znači da će upravo te pozicije, te ekipe gledati na draftu. Od naredne nedelje ulazimo u priču mock drafta. Sljedeće nedelje ćemo odraditi Vanjin 2.0 mock draft, da vidimo kako su upravo sve te promjene uticale na Vanjino mišljenje ko koga bira. Ali pre toga, ajmo onda da cepamo. Koje divizije krećemo? Pa od... Pa ovo nije NFC isto, nego Sever AFC. Da, ovo je Sever AFC. Kaže Perry da promeni. Morat će svi biti NFC isto, a? Nema veze. Ajmo Vanja, počni. A ništa, što se tiče Baltimore Ravensa, to onda provjerim da li to ta lista jeste. U mom mišljenju, svaku ofanzivnu liniju nisam teo da izdvojam teklove i gardove, daću Miksi da priča više o tome. Cornerback apsolutno je nakon toga najveća potreba, faliti sada cornerback broj 1. Sad zavisi šta ti, pa kako će draft da odredi redosled. Da li će svi teklovi najbolji otići do tada, da li će gardovi ili cornerbackovi, od toga će zavisiti šta će Ravensi birati. Po meni hvatač, opet, meni se Bateman ne sviđa puno. Draftao bi još jednog hvatača u trećoj, četvrtoj rundi i naravno defanzivna linija, pre svega zato što ne znam ko će se vratiti od ovih igrača, od veterana kao što su
klauni kao što je, kako se zove, koji ima 9,5 sekova na drugoj strani. Van Noy. Zato sam stavio defanzivnu liniju. Uglavnom sam birao, to je gledao da bude od 3 do 4 pozicije po timu. Negde ima i 5 i 6, to su Chargers i Carolina Panthers, ali to je što se tiče Ravensa, pa ćemo krenuti ostalim ekipama. Da, ne mora da znaš, nužno znači da će sve tražiti na draftu, ima i dalje slobodnih agenata koji da, se da, mogu pa pisati. Još mesec dana lagano, pa ima i posle drafta, naravno. Ali jeste. To što sada goste, ove hvatače koji imaju potencijal, da budu top opcija, govori o tome da... Mislim, Ravens se generalno ne znaju da naprave hvatače i nakon finala konferencije ići na to da ti hvatačke opcije budu sve mlade bez veterana. Jednostavno nije u stilu Baltimore Ravens. Oni uvek imaju nekog veterana hvatača. Zato mislim da će... Dobro, tu je Agolor i dalje. Da, koji je po meni odradio dobru priču, ali jeste. Treba tu još neko i mislim da ovo što žele... Reynolds je visok, duge ruke. Galub je ogroman. I očigledno to žele, da imaju jednog takvog hvatača, jer Flowers je mali, Agolor je isto malo sitniji, ali on je eksplozivan, krupan, on je u slotu, on ne ide s polja. Znači, oni, njihova zamisla je da tog jednog kog dovedu u slučaju da Bateman ne može da ispuni, pošto je Bateman, mislim, 6-2 jako... Mm-hmm. Pa visok je, mislim, mogu kažem, 6-2 je visok hvatač. Žele nekoga ko je tako sličan, ko može da igra s polja i možda da čak i Flowersa, da kad igraju spred i Flowers i Agolor budu u slotu i da i Andrews kao taj tend i likely da bude dosta igrača unutra, ali od ovih s polja budu visoki. To mi deluje kao zamisao. Sad, zbog toga ne znam za hvatača kog bi birali, ali može da se desi, pošto je Duverno i otešao, da razmišljaju u kasnim rundama da nađu nekoga ko je igrač specijalnog tima, returner, kao što je bio Duverne bio u trećoj rundi, neko ko bi mogao da vraća pantove, kick-off i da bude, ne znam, peti hvatač. A što se tiče online-a, ja kažem guard, ne tackle uopšte, jer tackle jedan je Ronnie Stanley, Failele je tackle i Mekari menja tackle. Znači, kad gledaš depth chart, oni imaju... Ali ono, Stanley je propušta utakmice. Sve stoji, ali s druge strane nemaš cornerbacka ni jednog. Ni jednog pravog. U prvoj rundi gađa cornerbacka. Mislim, u drugoj rundi kad uzmeš cornera neće biti to. Kao što je u prvoj rundi. Ja mislim, to je moje mišljenje. To sam isto pričao i za Filu prošle godine. Kada imaš situaciju da je jedan quarterback u decline-u, kao što je Humphrey, očigledno za... Cornerback, da. Kao što je očigledno za Baltimore trenutno, kao što je prošle godine delovalo za Filu. Izabereš cornera, a online Ravens prave iz kasnijih rundi. Mislim, Ronnie Stanley je tu jedini koji je izabran u prvoj rundi, ne računom centra. Lindebaum. Stanley je izabran u prvoj rundi, odradio je posao, svi ostali su birani kasnije. I postali starteri i odradili posao, tako da mislim da guard, jedan guard mora biti izabran, a može da se desi u drugoj rundi. To mi nekako ima smisla. Što se tiče ovog što si napisao, D-line apsolutno mora da se bira, jer Ravensi nisu pogodili edge rushera deceniju. Svi ovi momci koji su došli, bilo prva runda, druga, treća, nije ni važno, niko nije bio pogodak. Ođabu ništa nije igrao, ovo je bio prva runda, apsolutno ništa. Mislim, i da, ovi pazi, zato drugi sam stavio... momci, Bowser i svi koji su dolazili i odlazili, niko nije odradio posao. A treba razmisliti o tome da možda treba poraditi u kasnim rundama malo na dubini linebackera. Znaš, pa dobro, draftalo ste Trenta Simpsona prošle godine, on će sad startovati. Da, to su onda dvojica. Mora da imaš još jednog za svaki slučaj. Tu je Malik Harrison, isto sad gledam. Mene on brine i za Michaela Pearsa. Neće još Pierce dugo igrati. Treba da razmišljaš i u tom smeru, da imaš i njegovu zamenu u pripremi, kao što rade Eagles i često draftaju možda pre talent nego dubinu na nekim pozicijama da bi imali spremne izme. Ali opet imaš te igrače koji mogu, kao Urban. Urban je igrač koji može igra mogu da ga stave na teklo, ogroman je čovek. I da ti pripomogne ako nekoga nema i uvek možeš da nađeš, oni na kampu uvek dovode te neke ljude. Te stvari me ne brinu za Ravens. Skill me ozbiljno brine, naročito. Znači, hvatač skill, cornerback skill. To se baš dugo nije desilo. Mislim, Hemfried je uradio svoj posao, ali pogled koji je dolazio svih ovih godina. Znači, Peters nije igrač Baltimora. Prošle godine svi igrač, znači Darby je igrao jedno vreme, pa Yasin nije igrač Baltimora. Očigledno nisi napravio cornerbacka, imao si neke projekte. A pritom trojica trenera iz odbrana prošle godine su otišle. Tako je. Uračunajući i McDonalda. Treba ti talent. I pritom, mislim, pogledaj ovo, Amari Cooper, sad se povampirio i Pickens, i imaš ovamo Chase i Higgins. Ne možeš da staviš veterana cornerbacka, da je Hury, koji videlo se prošle godine, nije više na tom
pro bowl nivou. Moraš da izabereš nekog mladog koji je željan dokazivanja i nekog koji ima potencijala. To se ne bira u trećoj rundi. To se bira u prvoj. Tako da samo bi okrenuo... Ja sam ih stavio po redu sada što sam mislio ono najvažnije. Ne, treba u potpunosti u pravu. Za ovo drugo što si stavio si Bengals. Bengals. Znaš, unutrašnjost ofanzivne linije, sad su Ted Karras i Alex Kappa tu i centar naravno je Cordell Woolson, to je Cordell Woolson i Navigarda, Karras je centar. Meni je tu sad problem. Nikad nisu imali tu elitno, od kad je Joe Burrow tu cornerback, apsolutno je neophodan neko ko će biti preko puta. Sada više nije tuči dobe avuzije, tu je DJ Tarer, on je bio pik druge runde iz Michigana, ali Taylor Britt mi nije rešenje preko puta njega. Ja mislim da oni u prvoj rundi gađaju kornera, to sam ubeđen. Jer ja mislim da veruju u ove promene koje su napravili ofenzivne linije, da će biti ok, eventualno možda kasnije izaberu kasnije, neko. Kasnije, da. Ali ovo drugo ima smisla. I isto ono, da se popuni malo tackle, jer mora zaustaviš ove trkačke napade u diviziji tvoj. Jer pazi sad, sa Wilsonom i Fieldsom i Steelersi sa Najdžijom Harrisom Miza postaju tako to nešto, ta neka trkačka opcija gde imaš ono heavy running backa koji ide pravo i quarterbacka koji može da odradi play action ili da radi read option i trči s polja. Zato sam stavio defensivni tackle, moraš dubinu i nekog mladog, jer oni su draftuli Milesa Murphya, prošle godine on je defensivni end. Priča je glasnije, slobodno ne, svi čujemo. Ne, moram da ispali smo, mislim. Pa dobro, te stavi sliku. Stavi sliku. Da, ne čujemo Crke kad stvarno šapućiš. Crke šapući, kad nežni Crke. Ali mislim da će Murphy naslediti kad tad Sema Hubbarda, će njega katovati već sledeće sezone kao prosto zbog kepa, da bi imali zdravi kep, da bi platili drugi igrači. Linebacker tu prosto dubina trenutno fali. Kasnije runde, četvrta, peta, šesta runda, eventualno da zamene. Vjerojatno ih otaču kasnije runde. Vrlo moguće. Samo mi nije bio prioritet nije nego potrebno, od ove pozicije. Nego je to ono, da bogati budu bogati. Jeste. Dobro, ajde da vidimo ostale dve ekipe iz ove divizije. To su Cleveland Brownsi, Vanja na redu. Cleveland Brownsi koji ima, ne znam šta je iskreno da izdvojim jer su toliko kompletna ekipa. Stavio sam tu linebackera zato što mislim da im treba pored Jeremaja, Vusu, Koromoe, još jedan. Svesno je tu Jordan Hicks veteran, ali eto da imaš nekog mladog u opticiju za naredne godine. Što tiče cornerbackova, opet, nije cornerback, ofanzivna linija, treba zato što su imali dosta povreda. Znam da su draftovali prošle godine Davanta Jonesa sa Ohio State-a i zamislio je da on bude jednog dana starter, možda sledeće sezone 2025. Ali svakako ti treba tu dubina jer smo videli šta se desilo prošle sezone kada su svi povredili i teklovi i gardovi, tako da iz što toga... Što su stavio running backa kad im je krcat backfield? Zašto im je... Možda nisi znao za Formana, za potencijal. Ne, znao sam, ali oni nemaju... Svog. Mane. Ja ne znam šta da im stavim, to je meni, zato što su, kaže, razmišljao sam hvatač ili running back... Hvatač lagano. Ali opet, oni su draftovali hvatača prošle godine, yes, produžili ugovor i Elijah Moore-u i Judy-u, tu je Mari Cooper. Ali kad gledaš depth chart, da znaš da running back-ova ima max 4 na rosteru, a hvatači, hvatači idu do 3 pet. Running back-ova. Pa, ajde da kažem, ako nemaš full back-a... Sim, tu je Jerome Ford na running back-u. Ja ne znam, trenutno stanje i status Nika Chubba. Ako bih ja znao da on je siguran starter... Ma dobro, ma šta, on se povredio u kom drugom, trećem. Drugo, početku, da, proti Steelers. Sezone. Tako da jedino to, samo ne znam šta je tu situacija, da sam stavio running back i stavio sam ovako edge, da imaš nakon za Darius Smitha, koji je već veteran, igrač još godinu, možda dve, da imaš mladog igrača koji može njega da nasladi Miles. Miles Garrett će biti stariji, ne kažem da će biti lošiji, ne da se razumijem, ali da imaš opet jednog u opticaju, u rotaciji, jer stvarno su kompletna ekipa. Nema, sekundar je popunjen na svim pozicijama i dubina i safety. Možda safety malo, ali cornerbackovi grme, mislim. Moji safety isto. Njihovi corneri prošle godine, Denzel Ward nije ni igrao neke utakmice, nije se osetilo. Da. Oni su draftili prošle godine Ronija Hickmana, kao ono Wiley, on je igrao tu i Thornhill, tu i Delpit, znači imaju tu već dubinu. Treba razmišljati onda šta će obnavljati na pozicijama. Zato sam Edge stavio. Meni Edge ima smisla. Ma dobro je dubina. Da, imaš još jednog u rotaciji, ne bi morao Gerard igra 100% snapova. Mislim i ovo što kaže za Darius isto. Nije on matur, mislim da se razumijem, on je tek tehnički, ovo mu je treći ugovor, ali nije se puno zadržao, on je bio malo Green Bay, Minnesota, to računam kao jedno jer je pobegao.
Da, ima 31 godinu, napunit će 32, da, mislim. Da, to nije mlad. Nije mlad, nije ima da pruži nešto, ali i što se bolje tiče, birati. Bolje birati. Što se tiče Steelersa, hvatač, tackle, guard, cornerback, to su mi glavne stvari. Hvatač sad mora. Čim je otišao Deontay Johnson, mislim da će u prvoj rundi gađati isto nekog nalik Pickensu. Ja sam im stavio Briana Thomasa, nije toliko ni važno ko će biti, ali verujem da im treba sada hvatač. Treba im tackle, levi tackle. Ne sviđa mi se Dan Moore, preteran ok igrač, ali nije ništa spektakularan. Obnovili su desnu stranu. Prošle godine, verujem da će ove godine probati tu levu. I ofanzivni gardovi takođe su ok. James Daniels je solidan, se u molom mi se sviđa, ali verujem da u tom smeru treba da idu. Zato stavio cornerback tek na četvrtoj poziciji, jer su tradeovali pa sada za Jacksona. Doveli su, da. Mislim, imaju oni potencijal. I gledaj, defanzivno manje škripiti, treba popraviš taj deo koji je problematični. Njihova odbrana je uvek, je staviš u top 10, a napad ne možeš da staviš u top 10. Tako da, biraj na draftu ono što će te popraviti da bar budeš u gornjoj polovini ligi ofanzivno. I džabaj ti ti quarterbackovi sva ta ulaganja, ako... Pritom, ajde da se vratimo 2-3 godine unazad. Imali su onog Washington, on je kao bio neki potencijal, otišao, Deontay Johnson otišao, ti si malte ne raskrčio sve što si imao. Znaš koji hvataš broj 2 sad? Van Jefferson. Da, Van Jefferson. I to je problem, mislim, nije tu više ni Robinson kog si imao prošle godine. Tu su Van Jefferson i Kelvin Austin. Ali ako spojiš Justina Fieldsa i Van Jeffersona, dobiješ Justina Jeffersona. Da. Fuzija čuvena u zmajevim kuglama. Ajmo dalje, na sledeću diviziju. Ajmo sledeća divizija. Maestro. Ako možemo. Nije problem. E, dobro ime, dobro ime. Jug NFC, malo šetamo. Pa ajde, malo šetamo, pa ne znam. I sa AFC u NFC, sa severa na jug. Falconsi. Atlanta, Edge, broj 1. Imaš quarterbacka sada, ostale stvari, ofanzivno, ne moraju ništa više da dodaju. Što se tiče drafta, fokusirao bi se maksimalno na odbranu. Pre svega Edge, zatim pozicija linebackera koja nije možda loša, ali nije ni elitna. Tu treba dosta pomoći, defensive tackle. Sekunder je već poprilično rešen, tu i draftovali su prošle godine Clarka Phillipsa, tu je naravno AJ Terrell, tu i Jesse Bates. Samo je sada defanzivna linija glavna stvar, pronaći neko koje će biti na edžu, on igra uglavnom 3-4 odbranu, znači eventualno neki možda ili outside linebacker ili klasičan edge i unutrašnjost defanzivne linije, jer on je mata je već u starijim godinama, otišao je Calais Campbell, tu ti treba najviše pomoći, tako da samo da se okrenu što se tiče makro drafta, defanzivno. Samo draftuju defanzivno, ofanzivno si sva pitanja svoja rešio u free agency. Ne, pa nisi sva. Koje nisi? Pa malo su mi hvatački tanji u dubini, ali... Prva postava, grmi. Pazi, dobro, računamo Moon i London Moore. I iza njih su Kadrell Hoach i Ray McLeod. Ray McLeod je meni special team. Jeste, ali može onda bude hvatač. Mislim, ja kad kažem kasne runde. Ja. Mislim, tu imaju dva tight enda, Charlie Werner je tu, naravno, i pored pizza. Treba obratiti, jedna hvatačka opcija bi im lepo legla za neki potencijal njihov, jer ove došljaci. Došljaci. Pa da. Da, ovo je nova reč, zapiši ovo. Zapiši. Pridošli. No, nemaš šta od njih imaš. Treba da izabereš nešto svoje što možeš da gradiš i da praviš. Mislim, slažem se da je prva postava ofanzivna ubija. To jeste. Ako gledamo pizza kao taj tende, one koji izađu u doublesu imaju 4 brutalne hvatačke opcije, Robinsona u backfieldu, online je dobar i kazan na kvotrbe. Šta više ima da u ovoj diviziji gde ćeš bolje. Realno. Ali treba malo ojačati to. I verujem da će biti tako. Mislim, Raheem Morris kao defanzivni trener mora da ojača D-line da krene od linije. To verovatno ima smisla. Pošto je Arthur Smith ojačavao od online. Carolina Panthers i njima mnogo fali. Edge, desni tackle, tight end, safety, defanzivni tackle, makar u mojim očima. Popravili su se na poziciji gardova, potpisali su i Luisa i Roberta Hunta, dali im velike ugovore. Taylor Moton mi se nikad nisi vidio kao desni tackle, zato mislim da treba ta pozicija da se pozabavi. Edge, izgubili su naravno Briana Burnsa, tradeovali su ga za Kikiriki, tako da tu mora da se obnove i čitava odbrana u suštini. Sada je ovo ozbiljan rebuild. Pa i ofanzivno. Mislim, on njima bar sve fali. Oni su mi veliki problem. Tight enda nemaš, a oni su obično najbolje... Čekaj, da nije Tommy Tremble tu? Pa dobro. Nije elitni tight end, ali s obzirom da nema elitnih tight endova u NFL-u. Nije bio Hayden Hurst.
prošle godine. Bije, ali bije. Ništa nije. Mislim, a nije ništa, što ni jedan i drugi. Kako sam ja bio. Hvatače nemaju. Nije imaju pa. Sada Johnsona, Tillena, možda na, misle brat. Da će, pa ne, znam, ali imaju nešto. Na, trebu se na poziciji tajtenda. Osam pozicija da stavio za njih. Mogu sam, se razumijem, mogu sam. Šupi ceo draft za njih. Ceo, da. Mogu sam. Dobro, imaju oni pikove. To je dobro. Imaju pikove, mislim, no, ok, sekunder je dobar, tu imaju rešenja, čak i pozicija linebackera isto dobra, Shaq Thompson, Josiah Jewela su potpisali iz Denvera, mm-hmm. tako je to ok, ali defanzivna linija pored Derika Browna, ma mnogo ostalo mora da se menja. Pa njima su ono, Burns i Luvu bili meni bar top 3 defanzivne igrače. Dobro, J.C. Horn i Derek i Brown. Dobro, ajde, top 4. Top 4. Mislim, to je sve što im je vredalo u odbrani, yes. da kažeš i da li su dvojicu. Jeste, jeste. Problemi, sad moraš da zameniš to. Yes. Nije to lako zameniti. Ajmo dalje u diviziji. Da. Saints, je li tako? Saints sledeći. Da, Saints sledeći, defanzivna linija, ofanzivna linija, tight end, defanzivni backovi, znači safety, cornerbackovi. Zašto? Pa pre svega ofanzivna linija mora. Otišao im je levi tackle i dalje ne veruju Trevora Penninga. Moraju da imaju dubinu u poziciji gardova, pošto su i Ruiz i Hurst malo stariji igrači, malo sada su i opali što se tiče nivoa igra. Defanzivna linija treba ti novi defanzivni tackle, treba ti neko iza Camerona Jordana. Ja sam svestan da su oni potpisali Chase'a Younga da bude na drugoj strani, ali Cameron Jordan... E, to se desilo. To nismo rekli. To se ja nismo rekli. Nismo. To se sad desilo. Da, to sad desilo ove nedelje. Da. Ove nedelje, da. E, nisam nadal, ja sam mislim da što desilo prošle petre. Mislim da je bilo početkom ove nedelje. Da, jeste. Chase Young. Chase Young. Tako da, ali dalje mi treba edge ko njihov. Mislili su da će to biti Davenport, nije se isplatilo, nije izrastu tog igrača Cameron Poslali Jordan. Poslali su ga dalje. Tako je, neće igrati večno. Moraš da razmišljaš u tom smeru. Ja si draftao Briana Brisija u prvoj rundi s Clemsonom defanzivnom tackle-u, ali treba ti još jedan. Da obnoviš sada tu defanzivnu liniju. I ovo ostalo, zašto defanzivni bekovi ni Meti neće večno igrati, treba ti još jedan safety, a Dibo će vjerojatno tražiti pare vrlo uskoro, Latimore, ne znam šta je situacija s njim. Vrlo Latimore su ugovorili. Ne, znam da jeste, ali i dalje bacili ti treba rotacija. Bacili su neku priču, kao da bi ga stavili na trade blok, ali da. Mislim, ako njega stavljaš na trade blok, kompenzacija je ogromna. Bezobrazna. Pik prve runde minimum. Ma dva. Što bi ga davao, mislim. Ako nije... Ako sam ako nekad šuribil kompletno. Za pik jedne runde ti se ne isplati, mislim. Znaš, treba ti još nešto za takvog igrača, jer on je godinama top 5. Dobre, i bit će još i klinac. On je mlad i dalje. Znači, ti računaš tamo gde ide, bit će još sigurno 3-4 godine na visokom nivou. Dobro, dugo je Latimer. Mislim, ima 27 godina, ali ovo je sad ulazi u sedmu sezonu. Pa, 2017. oni Kamara. Do 30 lagano može da pegu. I poslednja ekipa jeste bila, ne moraš se kad prebacuješ Tampa Bay Buccaneers, stavio sam desni tackle, cornerback, edge, linebacker. Vrlo prosto i jednostavno zašto prvo desni tackle, jer imaš elitnog levog tackle u Virfsu. Popravio si ofanzivnu liniju što se tiče gardova i centra, došao peta, draftovao si Kodija Maha prošle godine. Luke Godeki mi se ne sviđa kao desni tackle, mislim da moraju mnogo bolje tu rešenje da pronađu da bi olakšali Bakeru posao. A što se tiče odbrane, cornerback je preko potreban, tradeovali su jednog sada u... Cartona Davis. Tako je, u Detroit. Moraš tu da se obnoviš, moraš na poziciji linebackera nekog ko će naslediti, zaista Lavonte Davita, misli su da bi to bio Devin White, nije se desilo. Pa dobar ime ovaj od prošle godine. KJ Britt. Misliš na njega? Jeste no bo, ne znam da li je Britt. Jeste, odigore dobro, on to je jedan. Na kraju on izbacio iz rotacije White-a, postoje starter. Tako da je odradio dobar posao, nije to lošo, ali da mislim treba im, odbrana je bila veći problem prošle godine. I edge ti treba, mislim, okej, Diaby, Šoinka, ali to nisu Shaquille Barrett iz najboljih dana ili ne znam nija koga su već imali sve. Zato tu trebaš da obnoviš taj talent, da imaš nekog outside-a koji će stizati do quarterbacka kao što je radio Barrett u najboljim godinama. Istina. Ali dobro, opet, napravi se Tampa, opet na okej ekipu, to tamo. Sa Boriće se sa draftom, sa još nekim slobodnim agentom. Nisu oni toliko daleko od Atlante i dalje. Nisu. Fer je to trka. I dalje mi miriše da to može biti dobro. Dajem prednost malo Atlanti zbog ovih promjena koje su napravili. Ali zbog došljaka? Nije, pa nije, ali to je dubina. Znaš. Jer gledaj, ja opet kažem, McLeod, ajde, i šta je uradio u karijeri? Pa dobro, kao i Werner. Šta je? Znaš, je imao tu neku potencijalu. Pritom, pogledaj Londona i Pizza, za sada nismo videli neku konstantnost, a ako dođu novi targeti, ipak treba malo te dubine. Mooney,
Znaš, ne znam, treba malo tu rotirati, treba ta neka dubina. Treba Kazinsu, Kazins je ubica kad ima ili vrhunskog hvatača ili dubinu. Sad ovde ima vrhunske opcije. Nisu ima vrhunski nivou, potencijal. Nisu na nivou onoga što je bilo pre. Naravno, poredim JJ, Diggs, to su meni... Za sad su se više dokazali od Pica i London. Nisu možda Pica i London slabi od njih talentom, ali jednostavno nisu pokazali. Mm-hmm. Moram da vidim, ne mogu da pričam na kontu potencijala, onda ćemo u Jerry Judy priču, pa možda završimo sutra. Ali o, ja bih svakako izabrao tu da... Jer ova divizija, kad pogledaš, je na izvolite Atlanti. Zašto ne all in sad? NFC i dalje slab. Ko, neće biti dugo. Sad je neka šansa. Znači, da uđeš u play-off, da pobediš, ako budeš bio četvrti, ovamo, ko zna, što bi bio četvrti, mislim, u ovoj diviziji ti možeš da gađaš i treći. Nije nemoguće, mislim. Baš se otvara NFC. Da, pa samo ove godine ćemo imati pojačanje na poziciji quarterback u NFC. Chicago, Washington, tako? To su dve ekipe gde očekamo da biraće quarterback. Dođu mladi quarterbackovi koji su potencijalno ono, pa pogled favoriti trenutno u NFC-u. Kada gledamo, imamo San Francisco, Philu, Detroit. I meni tu priča staje. Ove ostale ekipe, ok, Green Bay će se mučiti, ali neće biti prvaci divizije. Zašto se Atlanta ne bi ubacila tu priču kao prvak divizije i eventualno da sačeka te neke ekipe drugoplasirane? Dallas apsolutno ništa ne radi. Da, nikad ni ne rade u slobodnim agentima. Oni draftuju, pa... Uglavnom bade. Idemo na dalje divizije. Ajmo dalje. Ćemo naletiti. Srki puci ti. Doći ćemo do ovih drugih. Ti pusti. Idemo se prilagodimo. Sever, NFC-a. Sever je zanimljivo divizije, jako. Apsolutno jeste. I Chicago, mislim, znamo da će draftovati quarterback, ali to dok se ne desi, quarterback broj 1. To je najviše fali. Levi tackle takođe, edge i hvatač. Hvatač je možda više da imaš kao dodatak da imamo Keenan Allena, DJ-a Moore-a, zato sam stavio samo na četvrtoj poziciji, ali kad pogledamo ostalo, draftovaće Caleb Williamsa, verujem, sa devetim pikom, da bi trebali da draftuju levog tekla, upravo Oloa Fašano, koji igrao sa Williamsom u srednjoj školi, koji je elitan prospekt i potencijal na toj poziciji, jer mi se ne sviđa Braxton Jones, ok je, ali mislim da možeš bolje. Da ako bi birao Edge-a, da bi se više vraćao, i ako ti treba preko puta Monteza Sveta, vraćao bi se onome na što si se navikao i šta je bio identitet Bearsa njih u čitavo postojanje. A NFL se promenio. Sada je napad primarna stvar. Primarno je da zaštitiš svog quarterbacka, da mu daješ opcije za dodavanje. Drugu stvar si uradio. Prvu, možeš još više. Draftuo si prošle godine Darnella Wrighta na poziciji desnog tekla. Draftuj sada Fashanu da imaš na poziciji levog. Caleb Williams, dve hvatačke opcije, plus Kmet, plus Swift, plus mnogo bolje ofenzivna linija. Znači da si postao moderni napad. I Everett kod njih. I Everett kod njih. Znači, postaješ moderan napad. Da, da. Ja bih možda interior lineman, ali okej, treba. Dubina. Da, oni su draftovali pre dve godine i mog Dextera i ne znam koji je bio, i Pickensa isto. Mnogo pritiska je dolazilo prošle godine iz sredine. I opet, gledaj diviziju. Divizija je napravljena tako da... A misliš na ofenzivnu liniju? Da. A, okej, ja te zumi definitivno. Okej, da, slažem se. Tu bih isto poradio na dubini. Kako, šta, to će oni najbolje odlučiti koga imaju gde, ali definitivno moja zamisla kada biraš quarterbacka u prvoj rundi na draftu, nemoj da ga staviš u situaciju da mora da moli za život. Stavi ga u komforniju situaciju. Vesi mu mnogo olakšao što si mu dao ovaj skill set u napadu. Znači on kad uđe u huddle, kad pogleda oko sebe, ja da sam on smeo bi se od uveta. Znači imaš pro bowl potencijal svuda oko sebe. Znači, od hvatača preko running backa do tight enda, svako od njih je pro bowl potencijal, a neki su godinama već pro bowler i jedan je Hall of Fame. Keenan Allen. Ja bih ga stavio u Hall of Fame, tako da. Detroit Lions i cornerback mora, apsolutno. To je prva stvar, je cornerback i safety, zatim unutrašnjost ofanzivne linije i edge. Zašto možda unutrašnjost ofanzivne linije? Zato što su i Glasgow i Zeitler igrači koji imaju 32 i 34 godine. Ti moraš tu da nađeš mladi talenat, imao si elitnu ofenzivnu liniju 2-3 godine unazad, da bi se to nastavilo, moraš da adaptuješ mlađe igrače koji će naslediti Glasgow-a i ovoj situaciji Zeitlera. Cornerback je apsolutno prva i jedina stvar i to treba da bude na umu Detroit Lions-a, jer nemaju elitnu cornerback. Nismo rekli da su Sutton otpustili Lions. Upravo i to, da. A otpustili su ga zbog optužbe za nasilje u porodici
za koje je nedavno optužen. Tako da to je bilo instant isti dan, isti dan, isti da, da. Dalje je prošlo sat vremena nakon toga. Veliki gubitak iz perspektive igračkog, da kažem, ugla i rostera, ali znamo da NFL se takve stvari ne opraštaju. Da, to je dobra stvar. Nova kultura u Detroitu i Dan Campbell te stvari ne trpi. Niti GM Holmes. Napravio si takvu grešku van terena, to je neprihvatljivo, ne želimo takve stvari u našoj slučionici. Pa ćao. Dobro, znaš, doveli su i Davisa, pa imaju taj luksus da biraju na draftu. Ofanzivno su se gradili godinama, tako da sad realno gledano i oni su ekipa koja će izgubiti jednu top opciju, mislim, na Reynoldsa, neće osetiti, jer u principu i dalje imaju dosta dobrih opcija ofanzivno, jer je Jameson Williams stasao prethodne godine i krenuo da bude pravi playmaker, ono što su i želeli od nekoga koga biraju. Kad hvatač biraš u prve dve runde, želiš da bude instant playmaker. Dobro, Amon-Ra je pao na draftu, ali pokazuje da je prošle godine da je kalibar top 5 i ti imaš tu dve opcije. Sam Laporta. Laporta je bio pun pogodak, mislim. Sa te tri opcije i ovim backfieldom koji oni imaju, oni nemaju šta, opet imaju downhill backa, imaju onog all around running backa, Jared Goff radi posao, playbook mu leži, apsolutno, i još imaju Khalifa Raymond. I imaju, mislim... Donald People Jones, da. Tako imaju. People Jones, sam... mislim da ono... Pa dubina. Možda neće proći ni kamp, nema mišljenja. Jer prošle godine ono što sam vidio od njega je... Ništa posao. Ne znam kako se našao na rosteru. Ali, pa vraća je pantove, tako? Zašto se ne bi u kasnijim rundama eventualno odlučili da izaberu još nekog ispod radara skill igrača koji je kao Amon Ra, može da igra sve, da bude u slotu, da bude s polja, da vraća, da bude special team player. Tako da ćemo vidjeti. Ali Detroit je favorit prvi u ovoj diviziji, nema šta. Ostaju kao favoriti broj 1. Popunit će se oni na rosteru. Srki, možemo da vratimo, da. Green Bay. Ofenzivna linija, defanzivni tackle i najvidim linebacker. Evo, oni su izgubili u O-line-u. Evo, Srkijeva ekipa došla na red. Izgubili su u O-line-u posljednjih 4-5 godina. 4-5 igrača. Ali zapravo. I opet O-line radi posao. To je coach. To je coach. Znači, ti da kreneš, Lindsley je bio centar, otišao. Turner, otišao. Bahtiari, otišao. I još jedan je bio ranjen i otišao. Da, ranjen je sad otišao. I dalje imaju... Čudim je da Ranjana nisu zadržali. Pa što bi? Pa dobro, jer kad imaš dobar sistem, ideš u rebuild. Kad imaš dobar sistem, ideš u rebuild. Znači, njima kogod da stane na poziciju, radi posao u ovom sistemu. Jer imaju jednu zamisao, imaju jako dobar coaching i tačno se zna šta se traži. I jako je pametno u online-u praviti te rebuildove na 3-4 godine. Opet kaže, slično nešto radi i Ravens. Nije to onda... Nemaš dominantnu jedinicu da kažeš oni su najbolji online u ligi, ali su se uvek nešto šunjaju tu u samom vrhu. I prošle godine, iskreno, to uopšte nije bilo loše. Tako da sve ove odluke da veterani odlaze, a da idu u smeru novoga je super. Pritom, štovanje, ja mislim da si prvo stavio online. Da, online. Da. Moram. Meni to apsolutno ima smisla. A jeste pročitali one stvari, samo ću malo skrenuti sa teme, nadam se da nećemo da dužimo previše, da su i... linebacker, kako se zove? Devonta Campbell. Da. Campbell i čak Aaron Jones imali vrlo negativno iskustvo što se tiče otpuštanja. Manje više da je Campbell izjavio da je ono saznao preko medija da će biti otpušten. On je rekao kao da su meni rekli ili da su pričali u javnosti da smo i Jones i ja u planu za budućnost i sve to i samo bam. Da li samo bam i to ono vrlo hladnokrvno bez, kaže, nije bilo uopšte diskusije oko nekog produženja, ništa, samo je bilo čao. Ne treba što više. To je isto govorio za Darius Smith. To govori za Darius Smith. No, pa dobro gledaj njihov odnos. Mislim, znamo da su oni posebna franšiza. Jer da. Nema tu neke vlasničke strukture i sve se vodi na malo drugačiji način od ostalih timu. Ali opet svi ti igrači, uključujući za Dariusa Smitha, uključujući Devondrea Campbella i Aarona Jonesa, su za svoju poziciju veterani. A Green Bay je krenuo sa čistkom. Znači, prvo su hvatači svi očišćeni i dovedeni momci koji su prve ili druge godine. Pa je quarterback koji je bio isto njihov projekat kao mlad startao online. Ista priča. Ljudi odlaze, znači oni idu u rebuild. I tu nema dileme uopšte. Devondre Campbell je doveden, imao jednu fantastičnu godinu, posle se malo povredio. Quay Walker, njihov igrač, procvetao mladost. Mislim, idu sada na drugo lice. Rashan Gary, to je njihovo defanzivno lice. Oni, Quay Walker i momci koji su cornerback, mislim, su sve klinci sada. Sam J.R. Alexander.
On je malo duže tu. Jeste, ali on je jedno od tih lica koje je tu malo duže i eto, Savage-a su isto pustili bez problema. Da, potpisali Xavier McKinney-a. Tako je. Znači, oni imaju svoju ideju kako se radi posao i to je to. Mislim, ne može sve uvek da bude lepo. Možda im je bio u planu u jednom trenutku i onda su napravili draft table i bili u fazonu, ok, tućemo linebackera, pojavio se Jacobs, stavili su sve na papir, takav back sa takvom produktivnošću, fizikalni nam se više isplati, imamo i ovog klinca, možemo da poradimo na dubini u petoj rundi. Javim da su opušteni, mislim. Jeste surovo, ali... Dobro, tako se vodi biznis. Da li će Isaiah McDuffie da procvete na sada poziciji linebackera, vidjet ćemo, ili će draftovati još nekog iza Wyatta i Clarka u defensivnoj liniji. Clark je isto tu duže vreme, on ima skoro 29 godina, tako da radit će i na tome. Klinci, obnavlja se pre svega online zbog Jordana Lava, u ofanzivu ništa drugo ne moraju da rade. Oni breku klinci su bili u drugoj rundi play-offa za malo da prođu u finale konferencije. Da. Čemu pričamo? Svake godine mi LeFleur imao jednu lošu godinu da nije ušao u play-off kao head coach. Ko će njemu šta da kaže, da kako se vodi ekipa, kako se trenira. Da. I uglavnom imaju na pozicijama dobre igrače koji su ispod radara dobri igrači. I taj Aaron Jones je bio ispod radara jedan od najproduktivnijih bekova u NFL-u, realno. Jest. Nije bilo kao Aaron Jones izabran rano, kad je on bio, on je kasnija runda. Kasnija runda, pa i AJ Dillon isto bio kasnija runda. I sve bio hvatači, svi nema to. Njihovo je najveći splash bio šok, sećam se drafta Jordan Love. To je bilo šokantno. Ovo drugo prvo kao runda. Pikovi, ništa mi nije bilo kao nešto neočekivano. Sve biraju kasnim rundama i pogađaju. Ja mislim da je dosta toga do coachinga. I ostala je Minnesota quarterback, apsolutno. Cornerback, ofanzivna linija, to je unutrašnjost ofanzivne linije i defanzivna linija. Quarterback broj 1. Šta ako ne budu skočili na draftu? Pa ništa, onda neće draftovati quarterbacka, preživeće sa Samom Darnoldom jednu godinu. Mislim, vrlo jasno, onda će birati pre svega D-line, i cornerbacka sa dva pika u prvoj rundi. Pa ja mislim, ja očekujem da oni daju što je više moguće, ali s obzirom da su Chargers i rupa bez naje, tražio bi bezobrazno da sam na njihovom mestu. Tako. Za taj skok. Tražio bi... Se ne vera, Minnesota ima dva pika prve runde. Tako je, zato što su tradili sa Texansima, to bih tražio. Nemaju pika druge možda runde. Možda bi im tražio tri pika prve runde, ali ne sad, nego ono, sledeće tri godine. Jer Chargersima to treba u stvari, da Harbu u prve tri godine ima priliv startera. Jer... Da. Ma ja bih im sad tražio oba. I sledeće godine jedno. Pa ne bih ti dao oba sada. Jer onda sebe stavljamo u lošu situaciju. I Minnesota nema pika druge runde. Nema, oni su dali. Ne možeš da tražiš da uzmem starter. Znaš šta oni mogu da urade eventu? Daj svog višeg pika u prvoj rundi. Znam, da to je 11. I daju narednu godinu prvu rundu i pa oni tamo prvu rundu. Nisam istraživao da vidim šta su sve drugi timovi u prošlosti davali da bi skakali za quarterbacku, ali znam da je bilo puno. Tri godine. Ali ne samo tri pika prve runde, nego bilo i još do. Ono kasnije runde, tako da... Ali to je da skočiš da... Mislim niste, nemate vi topa. Top pick. Pa jeste top 5, ali već je ovo tri quarterbacka. Znam. Ovde mislim, juriš za... Lude da daš tri pika prve runde za šta? Četvrtu. Juriš za JJ McCarthy. Koji pik imaju Vikings? 11. A misliš da ne može da preživi dotle? Pa ne zavisi to... Zavisi što će raditi druge ekipe. Znam, ali evo... Giants će birati McCarthy. Hype je toliko jak da mislim da ne može. Šta kažeš? Hype je toliko jak. Pa, Giants će birati JJ McCarthy, ja sigurno. Ne, oni biraju quarterback, okej. Okay. Ali nakon toga je raspad. Ako prva trojica idu sa prva tri pika, izvinim što se prekinem. Giants, ako ostane McCarthy slučajno, JJ McCarthy, šesti. Oni uzimaju, oni neće Daniela sigurno. Jonesa. Sigurno. Znači, to je, a nakon toga je veći pad mnogo, nakon JJ McCarthy. Ja nešto ne verujem puno u Bo Nixa i Michaela Penixa. Možda greši, možda će Kevin O'Connell moći sa njima da radi. Penix, vjerujem i Penix može da radi. Znaš zašto sumnjam u Penix? Zašto sam video protiv NFL odbrane, to je takve vrste takve odbrane koje ima Michigan, sličan sistem, mučio se sa vrhunskim hvatačima. To su elitni, to su hvatači koji će, trojica će biti izabrani ove godine. Znaš, možda je bio loš sistem ofanzivni. Pa nije, do tada je sistem dominirao. Protiv takve odbrane, na to mislim. Ne, sistem okay. koji nije, možda. Prosto imaš odbranu koja zatvara. Washington je igrao spread, imaš tri hvatačke opcije, od Dunze, Polki, ne mogu se sjetiti, mislim da je McMillan bio treći. Nema veze, nisam pratio college football, ali mogu da kažem da se prosto potrefi da odbrana protiv koje su igrali sistemski zatvara taj koncept napada koji oni igraju i da zato to nije odgovarao. Ja mislim da je
Phoenix bi mogao da bude dobar pik. Minnesota nema smisla da pika dva pika prve runde ove godine i da bude bez pika, mislim bez. Da zavisi ono, koliko si očajan. Pa je, ali znamo nisu ekipe da, toliko, da nisu oni toliko očajni. Vanja, seti se ove godine, bez Kirka Kazansa oni su bili do par kola pred kraju priči za play-off. Znam, Jimmy, ali su imali 7 pobjede, brate. Zato biraju 11. Ali, znam, ali koliko ovaj, je Kirk Cousins donao tih pobjede? Pa ja mislim 4. Okej, okay, ali 3 sa svim ostalim polutancima. Znam, 3 od 9. 3 od 9, brate. Ali to je loše. Ali su bili u mečevima. Da, tačno, da bili sad ne su u mečevima. Mislim da su... Da 70 Kazans... jeste. A dobro, bili jesu u mečevima. Sjećam se oproti Chicago, bilo je 12-10. Glej, si, to je bilo mu potrebno raditi. Dabz je donao 2 pobjede i jednu je donao ovaj... I meni to smo mi radili protiv Cincy, je donao još jednu pobedu. Ali su bili blizu. Stoji. Nisu bili outsideri. Giants su bili mnogo veći outsideri. Brate, dobili su Raiders 3-0. Veliki je znak. Da. Grozno. Pa, grazi ti gaši. Veliki je znak pitanja. Ne, nemoj da me vraćaš, molim te. Za što? Pelica... Potisnuo sam to, sećam. I to u četvrtini šut bio, brate. Da. Mislili smo će biti 0-0. Jako. Ne mogu se sjetiti kome je pitao da li da igra plus na tu tegu. Najče Raiders su dali nakar posle toga Chargers imaš 63. Mi radili tu tegu. Mislim da Vikingsi ne smeju da u ovoj situaciji u kojoj su žrtvuju budućnost zarad mačke u džaku četvrtog ili petog, ja ili petog quarterbacka. Ja, ali opet ne znamo mi koliko je ekipa očajna trenutno. Divizija je takva trenutno da Detroit, šta god Minnesota rade, da izaberu kog, da skoče na prvog pika i da izaberu Detroit je bolji tim. Tim. Overall kao tim. Znači imaju bolju situaciju. Opet bi Minnesota morala da mnogo se više popuni da bi bili, ne kažem da ne bi bili blizu, samo Detroit je trenutno popunjeniji i bolji tim. Chicago radi neki svoj posao, Green Bay ima jako dobar coaching, znači pitanje je da li želiš da sada ideš all in kad si izgubio svog quarterbacka ili možda da sačekaš da budeš trpljiv, ako ti dođe, ali za 2 godine kada Detroit mora da plati neke igrače, kada Chicago mora da napravi, gledaj, DJ Moore i Keenan Allen su isto tu na godinu, dve. Možda mora na duže. Pa, možda, ali možda i nije. Možda bude raj, jer on ako odigra još 2 godine, 3 godine u Chicago, ili će da ide dalje, naš Keenan Allen ide u penziju, mislim, za to da. I totalno se menja i njihov roster. A Green Bay će morati isto da plati nekog u tih klinaca, jer nisu pikovi prve runde. Znači, oni će nakon 3 godine isto tražiti neke ugovore, plus imaju Jordana Lava, udar na cap, Jair Alexander isto odlazi. Situacija je takva da je pametnije da iskuliraš. Nisi uradio u ovom prozoru kad je trebalo, kad si imao Stefona Diggsa i Tillena u jednom trenutku, kad si imao bolju odbranu, kad si osvajao diviziju, kad je bio tu Green Bay, kad si imao neke šanse, Green Bay je bio prvi u NFC-u, pa je bio prvi u diviziji, ti si ulazio u playoff, nisi pa si imao prošle godine, si bio drugi seed u NFC-u, pa nisi uradio, mislim. Imao si jednu pobedu sa Kazincom u playoffu u 6 godine. Sad je vreme da iskuliraš. Da iskuliraš, da popunjavaš ekipu pametno i da sačekaš. Jer quarterback jedan ti neće promeniti stvari. E sad, to nije dobro za pobednički mentalitet vrhunskih igrača koji imaš na rosteru, ali velika kinta vrlo lako reši te probleme. Znači, ne, plati ga kao prvog, ali ga plati bezobrazno kao prvog. Daj mu 3 do 5 miliona više od ovog koji je trenutno najplaćen. Tu smo se i raspravljali, ja da sam Justin Jefferson, da ne draftuju sada McCarthy-a, JJ McCarthy-a, ja bih rekao i gledao tu situaciju. Znači, ja treba da čekam ne još jednu godinu, jer ne znamo šta je 2025. koga eventualno možemo da draftujemo na poziciji quarterbacka. Sandersovog sina. Možda Šedura, možda ako budemo toliko loši imamo top 3 pika. Ja treba da čekam 2 godine minimalno da se razvija neki quarterback, zašto ja ne bih tražio trade, što je popularno sada. Sve stoji. I otišao negde bolje, koji svakako ću biti plaćen, možda par miliona manje, ali ću biti u pobedničkoj ekipi. Evo zašto, sad ću ja ti kažem. Prvo bi uzao taj ugovor, onda bi tražio trade. I ta neka druga ekipa bi shvatila kakav je potencijal JJ i uzela bi taj ugovor. Ali prvo bi njih, jer ta druga ekipa ti možda ne bi dala toliko ugovor, ali bukvalno bi gađao ono 5 godina sa 150 miliona. Ne preterujem, stvarno. Da. Jer za ovo što je on uradio u svojim prvim godinama i cap koji Minnesota ima i sve ovo,
možda sam malo pretero, ali šta, gledaj, pa zašto si pretero, 30 koliko? Miliona po sezoni, može da se desi već sledeće godine da bude potpuno normalno za najbolje hvatače. Koga je Terry Hill uzeo? Pa mislim da je uzeo blizu 30, da mu je toliko cap hit. Nisam siguran tačan broj, ali mislim da je vrlo blizu. E onda, sačekaš godinu dana, vidiš da ide ovaj, ne, trade. Sad ta druga ekipa mora da uzme taj ugovor. Ti možeš posle da radiš ako je konkurentna ekipa malo da... Dobro, ja da, ali, ugovor, ali... da sam ja Minnesota, ja bih rekao... Moraš da imao neko osiguranje tvoje reči, da nećeš tražiti trade. Dobro, neće dve godine. Ali ako ne izaberete quarterback i ne krenemo u pravom smislu, mislim, ali zagarantovana suma bi bila debela. Pa ako je 150, 110 zagarantovan. Ja sam rešio sebe, svoju decu i svoje unuke. Olako, pa rešit ćemo. Da, trošili su i više. Yes. Ne, ne, on je s time rešio 7 generacija, po mojoj kalkulaciji. Sem ako ne ide u ono, pravcu Terika, Hila i Tepo, znam da... Na misliš da godišnje pravi troje? Ali nisu trojke. ajmo dalje, da završavamo. NFC da završavamo, valjda, nadam se. Da, idemo na istok. Cowboys i baš im puno. Sve. Pa, running back, apsolutno, to je prva stvar, zato što Dak Prescott igra najbolje kada ima igru trčanja iza sebe, kada running back ima preko 100 nošenja, kada running back ima preko 100 nošenja, minimalno 300 nošenja, kada ima preko 1000 yardi. Unutrašnjost ofanzivne linije sada problem, otišao je Tyron Smith, znači Tyler Smith će biti sada levi tackle. Otišao je Biadiš, znači centar guard mora da se obnovi. Što se tiče ostalih pozicija, samo da vidimo ovde. Srkeć da nam vratiš. Ne mora vratiti, zapravo. Ne mora da vratiti, sve im fali. Desni tackle im fali, meni se ne sviđa Terence Steele. Znači, kompletno ofanzivnu liniju moraju da menju sem realno Tylera Smitha i Zeka Martina. I linebacker, potpisali Zeka su Kendricksa. Ali Zeka Martina će zameniti vreme, pošto čovjek ima 40 godina. Mislim, nema, ali... Nema, ali još nekoliko godina će igrati, tako i to je to. I linebacker, da, Kendricks je tu, ali ti treba mlađi. Treba ti neko ko je građen kao Kendricks, ali ko je 6-7 godina do 10 mlađi koji može da ga nasledi. Sve im treba manje. Njima je, brate, hvatač tam? CD Lamb, drugi hvatač... Co ću ti kažem? Brandon Cooks. Cooks. Ali... Brandon Cooks, koliko je godina u ligi, mislim i on je veteran. Ok, da, ne možeš da računaš da ti je to opcija, dva moraš i tu da uložiš. Ok, našao si tight endove, nije loše, mislim, može da bude jako produktivno, backa uopšte nemaš. Znači, to je tek problem. Ako je online problem, quarterback, već znamo celu priču o njemu sa velikim znakom pitanja, on kad ima savršenu situaciju, mislim, nije bilo dobro na duže staze za njih, za neki veći uspeh, ako računamo, mislim. Dobro, ako je Dak sposoban, napravit će hvatače. Draftali su u kasnim rundama prošle godine i Tolberta, znači, ne treba ti u prvim rundama da gađaš hvatača. Ne, daleko od prve runde, nego kažem dubina generalno. Da. Generalno za sve. Mislim, ja bih iskreno da sam Cowboys potrošio u prve dve runde oba pika na online, jer su oni imali tri defanzivna drafta za redom, gde su birali po jednog igrača u napad. Ok, bilo je ozbiljnih pogodaka. Mislim, Parsons je bio najbolji igrač na draftu, Diggs im je bio potpuni, znaš, našli su oni, popunili su, ali sada bi baš se posvetio tome, jer njima je 10 godina malte ne bila jedna ofanzivna linija. Manje više, da. I držali su se kao jedinica, bilo je to malo i povrede i malo štucanja, ali neko otišao ranije u penziju, Travis Frederick. Tako je. Bilo je tih stvari šta da se radi, to je normalno. Sad idi u rebuildu, odmah prve dve runde obrati pažnju na najbitnije, jer quarterback ti nije onaj koji je u stanju da kompenzuje lošu ofanzivnu liniju. Running backa nemaš, tako da i taj kog budeš doveo, izabro, potpisao, šta god da uradiš, neće on učiniti online boljim, nego to mora da bude ono, zajednički rad. CD Lamb imao vrhunsku sezonu, ok, Brandon Cook se malo probudio na kraju. Mislim, ovo je isto i za McCarthy-a, sad ili nikad sezon. Da. Ako bude bila loša, oni imaju sad potencijal da ne uđu u playoff. Ovo je ta godina. Da može da se desi da ne porade na ofanzivnoj liniji. Ali opet zbog NFC-a kakav je ulaze. Ali šta ako online ne bude radio posao? Šta ako druge ekipe budu pobjedile? A šta misliš, će Juga da uđu dve ekipe? Ne. Ali mislim da sa Severa potencijalno Sever može lagano tri. Dve ekipe da uđu. Mislim da sa Zapada mogu da uđu dve ili tri ekipe. Gotovo sigurno stavljam Seattle koji je prošle godine propustio playoff kao ekipu koja može da uđe, a Ramsi su mi jako dobra ekipa. Ramsi jesu, slažem se. I Cisco i ovamo dode i Filu i dode prvaka Juga. Dobro, biće napetije ja nego prošle godine. Ja mislim da će ući. Ok, istok NFC delo će biti bolji za Washington, koji će se probuditi. Dobar posao su radili jer u slobodnim agentima. Prošle godine Dallas izdominirao u diviziji. Ove godine
nisam siguran. A oni dele sa Filom svake godine, mislim. Da, nema šta. Na šta treba da obratimo pažnju? Šta su druge ekipe radile defanzivno? Sada ti, zašto ti moraš ofanzivno da popraviš? Brian Burns, Thibodeau, Dexter Lawrence. Gledaš ih da, dva puta godišnje. Giant gledaš i... D-line Eaglesa dva puta godišnje. Koje nije ništa posebno? Ne, ne, D-line grmi Eaglesa, mislim, nije, ne, ne. Na to... papiru. Nema veze i ovako grmi. A moramo, stiž... gledaj, moramo uzmemo obzir da... Bolji su nego ofanzivna linija Dallas. Dallas je prošle godine, samo uzmemo prošle godine. Znači, od svih startera koji su imali prošle godine, sad im ostaju dvojica, ali jedan menja poziciju. Na, nije to laka stvar da, da zameniš. A opet, izgubio si malo. Znači, Gallup ti je bio projekat, izgubio si jednog hvatača, backfield si ceo izgubio, to je veliki problem. Znači, ti si došao od situacije da u dve godine izgubiš i Elliota i Pollarda. Gde ideš? Hoćeš birati running back u prve dve runde? U drugoj moraš. Mislim, ja moram ili, ili oba ofanzivna linija ili ofanzivna linija running back. Možeš u trećoj runde. Mislim, ko bude bio dostupan. Ma, moraš to time da se baviš. Plus, Dan Quinn je trener Commandersa. Šta on, on neće znati kako da napadne slabiju ofanzivnu liniju Cowboysa. Zna ih na pamet. Viđao ih je prethodne tri godine. Da, ali nema baš te igrače u odbrani. Ne, ne, nema sada, nema veze. Ali će biti teže nego da je neko drugi glavni trener, jer i oni će se obnoviti na draftu, radili su solidan posao što se tiče potpisivanja u, sada u, slo, u periodu slobodnih agenata sa Wagnerom, sa veteranom, sa Frankiem Louvom i tako dalje. Biće teže, ne kažem da će biti problema, će biti znatno teže za Cowboys i najveći znak pitanja jeste Prescottu ističe ugovor ove godine. Da, da. Koliko ćeš i da li ćeš hteti zapravo da ga platiš? Za budućnost. A, da li želiš da ono... se obaveš, izvim što te prekrenem pa krene. Ja te prekrenem. Na 50 plus miliona narednih koliko? 3 ja sezone, 4? Ja ne bih. Ali šta si bez njega? E, pa to, e, to. To je pitanje. Njih dak ovako ima. Sve zavisno, nema ih. Ove godine ih nema. Misliš? Zato što, pa, usuđujem se da kažem znam. Zašto? Zato što Cowboysi ništa nisu radile, tako nisu stigli do finala konferencije u celu toj eri Prescott, kad je draftovan Prescott, znači bližimo se desetogodišnjici. Polako li sigurno? Dobro, skoro, 2016. Pa da li sledeće godine, 2025. Znači, 10 sezona. I u principu šta si dobio od njega? Osvojio si diviziju tu i tamo, ušao si u playoff i stigao si do divisionala. Daješ brda para, ekipa ti trpi, ne, nemaš šta, šta možeš da dobiješ sa Prescottom u godinama koje dolaze. Da li si i dalje toliko dominantan u okviru tvoje divizije, pa i nisi jer si izgubio mnogo veterana koji su otišli ili iz tima ili u penziju i tako dalje. Veliki je to udarac na cap. S druge strane, iskoristiš malo priliku što su Giants i Commanders u rebuildu, a jesu. Fila će izgubiti i ona neki igrač u sledeći. Sačekaš malo. Sačekaš malo, budeš pametan i nađeš novog quarterbacka. Pritom McCarthy sad ova godina bude fail leader. Ćao. Tako da već ide novi trener voli novu situaciju, novog kotrbeka, ako izabereš pravilno, može to da bude dobro za njih. Jer i, ovo ti je ono, pesma koja se vrti u krug, bukvalno, na repeat. I tačno znaš ono, u kom minutu će šta da se desi, dođe do kraja i nova sezona, početak pesme, opet sve isto, kulminacija, refren, razumeš i nakon toga, ono, polako fade out. Killing me softly. Spomenuo si Shedura Sandersa. Zašto Dallas ne bi skočio sledećeg godina ako bude godina koja je bez play-offa? Zašto, okej, okay, oprostiš Sadaka, moraš da platiš Mike'u Parsonsa, moraš CD-a Lamba da platiš. Platio bi njih, plati. Njih dvojcu lagano, pa, zato kaže, bez razmišljanja, zato kaže, pre Prescotta. To moraš da platiš. To bi mi bila nova lica franšize. A moraš da se obnoviš na drugim pozicijama, ako dolazi novi trener, zašto ne bi skočio na draftu? Okej, okay, Shedeur Sanders, Dion je igrao za Cowboys-e, Jerry voli pare, to je najbolji biznis potez za njih, da dođe sin od najbolje cornerbacka ikada. Koji igrao za njih, osvojio Super Bowl. Da. Vrtiš tu priču, Shedeur je sad naš quarterback. To je to? Apsolutno mi se sviđa to. Da, ali to je to. Tako da se usuđujem da kažem. Dobro. Da, da, ima, ima, ima smisla. Znaš šta, divizija mi malo diktira trend. Apsolutno se slažem. Fila je napravila solidan rebuild, Giants i sad idu u rebuild, Commanders idu u ozbiljan rebuild. Zašto ne pokupiš i oriš isti trend kao i oni? Mislim, sad ili nikad. Jer ako budeš čekao, zakasnit ćeš posle novi voz je krenuo, a ti kaskaš i šta radiš. I opet Prescott, ako im bude tražen novi ugovor, to je minimum 3 godine. Znači 3 godine pa si vezan za istu priču, za istu pesmu koju slušaš iznova i iznova, dok ti nisi pere mozak.
Ajmo dalje na Giants. Potrebe su quarterback, Hvatač, guard i safety. E, ovo Hodginsa su potpisali. Produžili. Mislim, njihov je bio. Kako Hodginsa? Hvatača. A, pa dobro, treba im dalje hvataš broj 1. Da, treba im neko za čije si ime čuo, brate, u ofanzivno. O, bar su ga potpisali, šta? A, eto je tako. Mogli su da nemaju ni jedno. Mogli su, istina, ali hvala, ko... Imaju Vendela Robinsona, imaju njega i sad... Dobro, ima i Hajeta, Jalen Hajeta. Mislim, okej, okay, imaš trojicu. Okej, okay, upravo si. Treba mislim, hvataš broj 1, svakako. Bio potpuno iskorišćen, ali... Ne, ne, Hajt je odličan. Ne, ja, meni sviđa prebrzi sa tenis, ja znam, ali tek na kraju sezone je dobio priliku sa Tomijem, Devitom. Sad, nažalost, delam bi da nećemo ni gledati Tomija, pošto tu Drew i Daniel Jones. Ne, ali bilo je filmski ovo što smo. Koji Drew? Drew Locke, brate. Ja, tvoj da, omenje. Da, koji Drew. Tako da, a svako mora quarterback, ne može ni Drew, ni Daniel, ni Tomi da bude backup, nek nađu novog. Ako se to desi ove godine, ako ne hvatač broj 1, to odbiraš na draftu, to... Mislim, ili Dunce ili Neighbors. A to bi bili ono, kombinacija najiracionalnijih poteza ikada. Daniela Jonesa kog si preplatio, doveo si Drew Locke-a i draftuješ još jednog quarterbacka. Zavisi koliko ti se sviđa. Ti Daniela Jonesa otpustit ćeš na kraju ove to sezone. To mi je apsolutno jasno. Drew Locke je nevažan, mislim. A što si ga doveo? Ne znam, e to mi nije jasno, to se slažem. Šta kao, bilo toliko tržište za Drew Locke, daj nego dovede ga, ne dovede. Da ga vidiš. Ha? Da, ovi su sliku da možda imaš ovo. Možda imaš ovo. Ali ne, ja stvarno mislim da ekipe uvijek imaju, da uvijek imaju svoju tablu. I možda mi grešimo za ovo. Giantsi imaju pika broj 6, ali možda je njihova broj 1 na tabli quarterback, broj 2 želja je drugi quarterback, broj 3 želja je treći quarterback. I ako oni odu sva trojica, oni više nemaju quarterbacka jer igraš broj 4, druga pozicija. Da. Možda ako to ode, oni uopšte neće birati quarterbacka po svaku cenu, nego će biti ok, premostit ćemo, idemo sa Johnsonom. Idemo Daniela Jonesa. Pa ne, ali... Pa ne, ali biraš hvatača, brate, bi mora, treba ti hvatača. Zašto bi birali nekoga kog ne žele? Šta ako, de, ta, to, šta ako odu prva trojica, možda taj njihov... Oni žele J.J. McCarthy. Od sagilnih priča koje sam čuo i sa raznih mjeseca, oni... Želim šta kart. Ako, okay, šta ako on odu prvo tri? Nije nemoguće okay, da se ne. I onda njima zapadne neko koga oni nisu hteli. Jer imao si ideju, znaš. Imao si ideju šta hoćeš. Ako im zapadne neko koji nije od ove četvorice, biraju hvatača. Mislim, gledaj, da si u klubu i tri devojke sede i tebi se sviđaju te tri i njih tri odu sa drugim likom, i ćeš da startuješ četvrtu ili da odeš, brate, popiš pivo i pojedeš. Nije ti dobar primjer. A? Ja bi odustao devojaka. Idem da jedem. Yeah. Idem kući, ja pustim NBA. Vukalo. Ima različitih. Sledeće godine ću da rađem devojku. Da. Za sledeću sezonu. Sledeći petak. Tako da ovaj, šta znam. Ne bih srljao. Zato je možda tu log, zato je tu možda i dalje Danny Dimes. Ne bi svakako skakao za quarterbacka ako se desi, ako ostane do šestu, super, ako ne, bam, hvatač, da obnovimo tu sobu jer nismo imali hvatača od 1000 yardi, ja ne pamtim kada, od 2018-19. Da hvatač ima 1000 yardi, mislim što je za Giantsa suludo, od kada su se tradeuli od dela. Guard treba safety zato što otišao McKinney, ali guard treba zato što da, popravili su malo, doveli su ranjena, treba i na drugoj strani takođe, na poziciji levo garda, da tu još dodatno pojačaš ofenzivnu liniju i da onda, ok, pošteno priliku pružiš Danielu Jonesu da vidiš da li šta može. Mislim da su njemu pružene sve prilike ovog sveta, da ali ok. Ajmo dalje, Eaglesi su sledeći, tu su stavio tri pozicije, Vanja. Pa da, samo da, cornerback, guard i defenzivna linija kao dubina. Cornerback jasno kao dan, to će biti prva stvar koja... Ali i ofenzivna linija za dubinu, za naredne godine. Da, zato su stavio guard. Mislim da su tu zapravo, jer će i Jurgensen preći na centra, opet otišao, se u molu otišao, tu je Dickerson. Treba ti guard zbog rotacije i neko ko može možda da bude starter, pre nego što ne mogu setiti za kako se zove desni guard, onda ko bi to bio, moram da provjerim. Pa Jurgens i Dickerson. Ne, ali ko je Jurgens prelazi na centra, a desni guard je Tyler Steen, sada piše. Tako da tu mi se ne sviđa, tu bih stavio, fokusirao bi se na draftu na guarda, ali cornerback broj 1. To ti je prva i najvažnija stvar. Jer ti si Eagles su popunjena ekipa, ne, nema šta da tražim ja sad tu i da izločim neke stvari. Eventualno edge igrač. Ili ima i tu i Hassan Reddick? Imaju i Reddick i Nolana Smitha su draftovali prošle godine i sve ti je ostao. Da, Nolan Smith, tačno, da, čoveče. Paš! Stavio sam defanzivnu liniju kao dubinu.
na poziciji defanzivnih hendova, pošto igraju sa nose tacklom, koji je Jordan Davis, tu je Carter, eventualno iza njih neko, jer više tu nije Fletcher Cox. U mojoj glavi je vrlo jasno šta Fila treba da uradi. Mislim, pošto su napravili sjajne poteze, cornerback, linebacker, to je... Znaš šta su radili linebackeru? White? Znam. Tu je Dean, White je, Burks White i je... Zach Baun. Da, Zach Baun, za njega sam zaboravio. Baš imao je tu dubinu. O, cornerback i možda bi poradio malo na dubini safety-a. Ne vidim, zašto bi gurao u dubinu nečega što već imam. Mm-hmm. Rokno bih hvatača u kasnoj nekoj rundi, čisto da probam da nađem nekog gadget playera koji bi mi pomogao. Nešto što nemam, jer oni nemaju trenutno hvatača koji je gadget. Neko koji je malo napucan, a niži. Jer AJ Brown im je broj 1, Smith je potpuno drugačiji od toga. Devin Parker je tu kao Parker 3. Parker i visok, da. Druga priča, znači nemaju ovo. Imaju... Paris Campbell isto tu sad. Ali on nije to. Pa on je spicer. Anastavno nije to. Treba mi neko ko može da radi sve živo. To bi nešto gađao u kasnim rundama na draftu. Ali cornerbacka bi bez dileme izabrao odmah i možda bi izabrao dvojicu cornerbacka. Da, ja sam čak htio to da kažem. Zato što... Treba dubine. Mislim, obojicu za zamenu. Ne, birali su oni što se tiče toga u kasnim rundama i Eli Rick, sad ću ti kažem ko još... Pa videli smo ga prošle godine. Kelly okay. Ringo takođe. Ne. Videli smo jednog i drugog. Nisu dobro. To nisu starteri, to su zamene. To su dubine. Special teams. Mislim, za specijalni tim. Nije Eli Rick, izvini, Kelly Ringo samo. Ja bih birao bukvalno startera na corneru. Startera na corneru. I drugog startera, ako misliš da ti ne treba na drugim pozicijama, drugog startera da možeš slaju da se zahvališ. Mora neki linebacker, znaš, mora nešto njihovo da bude. Mislim. Pa dobro, nadam se da će White biti na duže staze i Dean da će da se razvije za rotaciju, da to ostane. Mislim, Baun je meni baš dobro linebacker. Ti možeš da ideš na eksperiment, Baun je dobro. Mara u stvari, u pravu ste, neće oni draftovati linebacker, nema potrebe. Burks, biće... Baun, White, Dean, to su je četvorice. Ići će na ono. Trojicu potpisali ovaj, sad yes. u free agency. A od te četvorice, dvojica su ti pod znakom pitanja, ali ćeš probati. Tu imaš dubinu, probat ćeš. Da. Ići ćeš na rizik. Ili ćeš da ubodeš, ili nećeš, ali probat ćeš. Ali ono što je falilo dosta prošle godine su ono korneri koji rade poslije, koji obaraju. Mislim, to nije bilo dobro. I ajde, safety-a si rešio jednog. Je Blankenship postao? Jeste. On bar obara. Bar je tu i Sidney Brown, u njegu su draftovali prošle godine sa Illinois-a, tako da naš... Nije se proslavio, ali okej. Okay. Okej, okay. Imao je on promašan neko barne, tačno sećam ga da si ti nekoliko puta upravo napomenuo to, ali mlad je, Novajlije, imaš ga kao. Treba dati šansu. Gađa misl, tackle, zato i promašuje. I ostali su na Commandersi, kao posljednji ekipa. A jasno, quarterback. Ofenzivni tackle. Corner i edge. Tako je. Znamo da šta će raditi sa pikom broj 2. Tackle je neophodan. Dobro im je unutrašnje s ofenzivne linije, ali tackle-ovi su im katastrofa. Edge nije nužno prioritet broj 1 i 2, zato što je sada Quinn potpisao i Dante Fowlera i Dorenza Armstronga, igrače koje je trenirao pre u Cowboysima, tako da će oni startovati. Zato sam stavio tek samo na poziciji broj 3 edge. I ovo ostalo je preko potrebno. Mislim se... Ostatak odbrane je baš kriminal. Da, oni idu u rebuild potpuni. Njima jeste zamisao da cornerback ne rade za godinu dana popunjavanje, nego dve godine bar. Ajmo dalje. Zapad NFC-a, posljednja divizija NFC-a. Da, Cardinals i hvatač broj 1, to ti je prva stvar. Pa ne, to ako ne biraju Marvina Harrisona, ne znam šta ta ekipa treba da ponudi Cardinalsima da se to ne desi. Tebi nemaš hvatača broj 1. Trenutno je hvatač broj 1 na depth chartu Michael Wilson. Evo ljudi, sada im kažem ko je Michael Wilson, koji u školi išao, ne bi znali da ga prepoznaju na ulici. Ali sve nas iznenadio. To je iznenadio, on si McBride. Ali par utakmica. Stoji. Nije bio konstantan baš. Da sam Cardinals i mislim, kako ćeš da izađeš na oči franšiznom quarterbacku kog se ostavio i da mu kažeš... Pa ne, Marvin Harrison. Pojačali smo ti ofenzivnu liniju. Da. Bolje ćete da trčite. A pas? Pa, šta da se radi? Ne, hvatač ima smisla da bude pik prve runde, apsolutno i to. Pogotovo verujemo ovaj svi da je Harrison, da nema tu dilema. Da, treba naravno i cornerback, tu, mislim, odbrana generalno je malo tanja, ali cornerback i to fali, unutrašnje ofanzivne linije za Cardinals i preostala stvar linebacker.
I defensive linija je donekle ok, imaš tu zanimljive igrače, ali ovo ostalo cornerback, linebacker, to mora da se popravi pod hitno. Što se tiče sledeće ekipe, Sirki, nisi siguran koja je zaista... LA Rams. Uf, Rams, i žao mi što je otišao baš u penziju Aaron Donald, pričali smo to prošle nedelje, ali mora levi jedan. Tackle... A? Mora jednom. Mora, on je zadovoljno, on je se rekao, ja nemam više želju da igram futbal, ispunio sam sve šta sam hteo u svojoj karijeri, to je to. Ono što je sada neophodno, levi tackle, neko ko će štititi Stafforda. To je upitno, Noteboom je radio dobar posao, ali više čovjek za rotaciju može da igra jednu i drugu i, pardon, i desnu i levu stranu, zato treba starter na poziciji levog tekla, edge ti treba, sad pogotovo kad je otišao Aaron Donald, ta defensivna linija nije toliko dobra, zašto je Donald zahtevao dva igrača, neka tri. Cornerback broj 1, to je isto. Ne zna se šta je veća, šta je potrebnije Ramsima, da li cornerback broj 1 ili levi tackle, ili edge. Znaš što, Darius Williams može da igra cornerbacka broj 1. A to je jedna strana. A, ne, ne znam, nego edge-a nemam. E, mislim, po meni... Veća je potreba, vršiš pritisak. Da. Mislim, corner će da ti pokrpi više nego... Ti ako nemaš nikakav pritisak, džaba ti najelitniji corner ne može da pokriva 5 plus sekundi. Evo, edge važniji od tekla. Od tekla ofenzivno. Levog tela. Levog pa, tela. Gledaj, njihov sistem ofenzivni je bolji od defenzivnog sistema. Tako da mislim da je edge važniji, zato što ti sa ovim sistemom McVeja i zamislima i svim oružjima koji imaš, možeš malo da kompenzuješ slabijeg tekla. Da li je važniji? Generalno nije, ali u njihovoj situaciji bih rekao da jeste, su izgubili defenzivnog koordinatora. Znači sad dolazi novi čovek. Znači odbrana im je već bila slabiji deo tima. Treba pojačati i slabiji deo tima. Napad je prošle godine imao problema, pa su znali da metnu 30 poena, pa je znao Stafford da ima 300 plus yardi, pa je znao na Kua da ima 150 po tekmi, je tako, pa je Williams imao po dva touchdowna po utakmici. Znači, sa nekim problemima u napadu oni znaju da žive. Erin McVay ima svoje zamisli i to je to. Ali sa odbranom koja je problem, sad bez Donalda, bez pritiska, ne znam da će moći da pobeđuju utakmicu. Tako da ja bih rekao da je za njih edge najvažniji, jer taj pritisak koji će vršiti na quarterbackove protivničke može da pomogne malo da se stekne utisak da su oni poradili bolje u odbrani. Pritom oni imaju mnogo para u kepu, i dalje mogu još da potpišu nekoga. Čuli mi da je Yannick Ngakoue i dalje ne potpisao. Imaju, tako je, imaju i pikove još. Znači, i dalje može da se desi. Sad, verovatno, svi timovi čekaju da vide kako će da se razvija draft. Mislim, u ovih mesec dana će svi probati još da potpišu nekoga. Ako cene tih igrača budu prevelike, ako oni budu tražili, onda će čekati draft. I posle drafta imaš još uvek perioda, sve što nisi izabrao, elitno, što smatraš da treba, odmah telefon u ruke i potpisuj. Da. I to će se desiti. Ali Remsi su meni u jako dobroj situaciji. Slažem se, mislim, pojačali su ofanzivnu liniju unutrašnjost, makar San Francisco 49ersi, ofanzivni tackle, pod hitno, cornerback takođe neko preko puta Warda, defensivna linija malo su izgubili na dubini zato što su odlazili igrači prethodnih sezona i hvatač, jer dubina fali na toj poziciji već duži period, jer oni se dosta izvlače, McCaffrey, Kittle, Juszczyk, naravno Debo i Brandon Ayuk, ali ako se povredi, na primjer Debo, što se dešava, ne uzimam Debo kao primjer jer je on uglavnom samo povred. Videli smo, pa kao? Tri utakmice, tri poraza. Tako je, tu ti treba dubina, meni se uopšte Mekivic ne sviđa na poziciji desnog tekla, on je bio baš rupa ove prethodne godine i najviše su timovi napadali 49erse preko njega, to jest na njegovoj strani, ja bi se time prvo pozabavio. A znaš šta, onda bi za dve godine Meglinši, ćao, on sada ćao, znaš, to su baš failovi, zapravo što ću kažem, onda gledaš dublje malo zašto je tako. Dobro, Meglinši nije failo. Failo, meni je... on je failovo i sad kad je otišao dalje. Mislim, on dobio velike pare svaka čast. Ma, on je dobio pare jer je, razumeš, na ime ofanzivne linije 49ersa plaćen, mislim. Ne, sve stoji, ali šta se radi? Tako je, ne možeš da imaš toliko elitnih igrača. To je u stvari cena koju 49ersi plaćaju. Jer kad bi oni ubili i desnog tekla, mislim da imaju i levog i desnog i running back i dva hvatača i tight end i full back i tri linebackera i mislim odakle bre, na usku poću ne može, slažem, tako da negde moraju da plate cenu, a pritom, ovo što Vanja kaže, oni uglavnom su imali dosta sreće jer su birali igrače, D-line im je izabran, linebackeri izabrani, oni nisu birali teklove, malo su dovodili, teklovi su izuzetak, tako da vreme je da porade na tome, da oni izaberu. Ponovo, D-line konstantno ubadaju. Mislim, šta god da izaberu, to bude pun pogodak. Mada i opet prošle godine defensivni koordinator treći u posljednjih 4 godine bio fail, mislim, totalno neslaganje sa Shanahanom. Sad ide novi čovek. Tako novi je. Čovek, nova zamisao.
Otišli su Verom Kinlo, da će, da, da otišao je Armstead. Znaš, sad to kaže, tu treba dubina, ali oni nisu pravili teklove, birali su ih, ali nisu napravili elitne. Trent Williams nije njihov odabir. Tako, on je došao. Dobro, okay. I zato tu trebaš da porediš, jer sistem Kyle Shanahan funkcioniše sa nekim ko već je dokazan igrač na tim pozicijama. Da. Ali može se krpi, to je fora. Tu može da se krpi. Ja više verujem da će Shanahan da iskrpi u napadu, nego što će novi DC da iskrpi u odbrani. Opet situacija kao i malo pre sa Remsima. Mislim, jer mi stvarno, jel sumljamo da će Christian McCaffrey opet da ima 1000 i po yardi skrimidža? Pa ne sumljamo, mislim. Opet da Juk da ima 1000 yardi, da Debo skrimidža ima 1000 yardi, da Kittle radi posao. Takav je sistem, jednostavno, teško da može da failuje. Ali defanzivno može, mislim, to smo videli prošle godine, nije bila ubedljiva toliko njihova odbrana. Da. U nekoliko utakmica. Pogotovo cornerbackovi, sad je otišao Isaiah Oliver, on je otišao u Jetsa, čini mi se, znači tu ti je Lenor sada na drugoj poziciji, preko puta Warda, tu isto trebaš da se obnoviš. Hufanga bio povređen. Dobro, on će se vratiti, to je velika stvar. Linebackeri ti rade posao, znači D-line malo, jer Hargreave im ostaje. Malik Collins je došao, došao je Leonard Floyd. Platili, on je tu godinu, on je sad njihov igrač franšize. Sad poradi tu isto da imaš rotaciju, dobijem da ne more, oni da igraju sve snapove. Mislim, nastavi da biraš, jer si jedan od najkompletnijih timova u NFL-u, čitam. Istina. Održi to. I što najče, ako ne prođe sve na draftu kako su savršeno zamislili, imaju free agency da popuni tih par rupa. Oni moraju da idu ovdje, jer za dve godine i ova ekipa 49-a će se raspadne isto. Da. Imaju penzija ljude i ugovori nove ljude. I poslednja ekipa jesu Seattle Seahawks i Edge broj 1, to im fali već godinama unazad, unutrašnjost ofanzivne linije, sad su izgubili startnog levog garda u Lewisu, tight end takođe i defanzivna linija, što sam pisao, defanzivni tackle, specifično, znači defanzivna linija, tight end, Disley je otišao. Izgubili su dvojicu tight enda. I Fent je ostao i Parkinson, znači Fent nam se svakako ne sviđa kao igrač generalno, nije pokazao ono što je trebao, što kakav je bio na koleđu, znači tu moraš da se pozabaviš time, unutrašnje sofonci linije za Gina Smitha bi mogo da igra na nekom pristojnom nivou, ali edge broj 1. Nisi imao čoveka koji ima dvocifren broj sekova, pa ja ne znam, i rekao sam u jednom od podcasta, ali je prošlo jedno 6-7 godina. Znači baš dug period je prošao. Ja ne pamtim ni ko je taj igrač. Pa sad ću ti. Ajde, mogu ja da pogledam, da možemo da nastavimo dalje. Ajde, ti cep, traži. Ono, last player koji je imao 10 ili više sekova za Seattle Seahawks. Ajmo dalje, Srki, da se ubrzamo malo. Ostale su tri divizije u AFC-u, Buffalo Bills i sve u odbrani. Vrlo prosto jednostavno krenuši od defensivnih bekova, izgubio si cornerbackova, izgubio si safety-e. Tu moraš da se obnoviš linebackera, nekog pored Meta Milana, pošto je otišao Dotson koji je igrao dobro prošle godine. Defanzivna linija, više defanzivni teklovi, jer imao si tu sjajnu dubinu, sad su i neki igrači otišli. Von Miller realno više ne može da igra na tom nivou, igrao sve manje i manje snapota, tako da, da i tu moraš da se obnoviš. Jednom nogom u penziji. Pa da. Tvrdoglavo odbija da je, mislim da je tako. Tako i ugovor je bio napravljen da ono, je opcija da igra godinu, dve ili tri, mislim da evo. Polako, ali sigurno ne igra ništa, ali tu je godinu, dve. Mislim, ok, možda veteransko prisutno, možda znači tim mladim igračima, vratio si EPNS-u, tu je Greg Russo, njega si draftovao, ali ti treba odbrano i sve da obnoviš, reci. Od 2018. i 2019. Frank Clark da, i Jaran Reed su imali 13 i 10 i po sekundu. Eto, znači... A Boje Mafe... Imao sad 9 i po. 9, da, i da. Klauni imao. Dve utakmice pred kraj imao 9. Da. Tako da, to je problem za Seahawks i desni teklon. Meni se Spencer Brown ne sviđa. Mislim da je to sada više stvar, ono, ne moraš da ga menjaš, imaš veće prioritete defanzivno, ali ako nađeš neko rješenje, super. Ali odbrana sve mora se menja, u suštini. Pa i napad mora se pojača dosta. Dobro, dobili su i Curtisa Samuela, računaju na Shakira, imaš dvojicu tight endova. Ne računam. Šta? Iskreno to je. Ako ode Diggs, druga priča. To su oni problemi koji mi i dalje fale, znaš. Ja da sam oni, jer gledaj, Shakir jeste bio neko rešenje, ali nije to hvatač od 1000 yardi. Da bi ti se podigo više, dobro, mora da računaš da Diggs mora da ima 1000 yardi. 1000 i po. Da će Kincaid da ima 1000 yardi. I treba ti treća opcija. Kincaid će imati. Treba ti treća opcija koja će biti tu. Znači, Curtis Samuel, Noso, Knox. Pa dobro, ne računam oni da nisu... Josh Allen može da napravi hvatače, pa ne, ako je elitan potrebe. Zato moraju da izaberu konačno i da pogode, jer oni nisu pogodili ni jednog, Stefon Diggs ni njihov igrač. Oni nisu pogodili ni jednog hvatača kog su mislili. Znaš ko su bile omiljene opcije Josh Allen u posljednjih 5 godina?
Cole Beasley i Stefon Diggs. I ajde malo da ubacimo Gabe'a Davisa, od toga je samo Stefon Diggs tu, ali kažu da je nezadovoljno. Da. Ne, McKenzie je bio projekat koji nije uspeo. Mm. Oni konstantno imaju neke projekte koji ne uspevaju i sada dovodiš Curtisa Samuela koji je, mislim, projekat, neuspeli projekat. Gde god je da je otišao, on je u Karolini bio neki potencijal, došao u Washington, nije uspelo. I sad se ja nadam posle 5 godina da će on da ima 800 yardi. Znaš šta je problem 500. Sa Curtisom Samuelom? On je hvatač, odnosno gadget igrač, da. A ti gadget igrači hvataju lopte na kratkoj jardaži i onda prave... Videli smo Josh Allen već godinama ne baca kratke pasove. Tako je. On će samo da preskoči 5 yardi da bi bacio 15. Bez problema. Tako da tu nastaje problem. Tu je diskonekcija. Zato ja kažem, ne bi to gađao na početku jer slažem se da je odbrana mnogo veći problem i posvetio bi pažnju, ali bi isto tako, jer opet njihov prozor je, ja mislim, već je prošao, ali ovo ono, oškrnut je na kanti dalje. Da. Znači još uvijek možeš da namirišeš malo svežeg vazduha. Ako želiš da napraviš rezultat, ili ga sad praviš ili sledeće godine gubiš Digza. Da. Znači, nađi neku opciju, na draftu uvek ima talentovanih hvatača koji mogu da dorade posao ili možda probaj da ukradeš nekog od ovih hvatača koji su ostali kao slobodni agenti koji potencijalno mogu da budu konkretni. Pokušam da pronađem koga su draftovali u skorije vreme Bills i da je se isplatio na poziciji hvatača da je bio pro bowler. Napričano Robertu Woodsu koji nije za njih bio pro bowler, Sammy Watkins, pik prve runde, Vanja. Bust, posle se iskupio u drugim timovima. Znam zašto sam pokrenuo temu. Zato što se stvarno dugo nije desilo da oni ubodu kako treba. A pritom, ajde da ne idemo toliko nazad jer nije bio Josh Allen. Oni sada imaju quarterbacka franšize koji će igrati 5 plus godina. Sad je vreme da on pronađe nekog svog. Možda naši naslednika Stefona Diggsa, možda je sad vreme. Možda, ako opet kako timovi budu birali, kako ostane, otko znam. Ali moraš da poradiš na tome, moraš da poradiš na dubini. Ne možeš da imaš stalno neka zamenska rešenja, koja zapravo nisu rešenja, nego lažeš sebe da imaš rešenja. Isto. Koja je sledeća ekipa? New York Jets, čini mi se da su po redu što se tiče ove divizije, Miami Dolphins, moja greška. Unutrašnje ofanzivne linije, defanzivna linija i cornerbackovi. Zašto cornerbackovi je treća opcija? Prvo, Kendall Fuller i Jalen Ramsey imaju po 30 godina. Jalen Ramsey jeste vrhunski atleta. Zato on igra na ovom nivou i dalje u ovim godinama, zato što je čudo prirode. To ne rade Bradbury i Slay, jer to nisu kao oni fizički napravljeni. Ali unutrašnjost ofenzivne linije izgubit ćeš Conora Williamsa, to je već si ga izgubio od startnog centra, izgubio si startnog levog garda, Roberta Hunta, tu je već problem. Znači to moraš da pojačaš jer je to važno za tu. Ako ofenzivna linija ne radi dobar posao, to je očan quarterback. A izgubio si Hunta koji je odličan bio guard, Conor Williams koji je radio veoma dobar posao, koji je imao konekciju sa Tuom. Znači tu nastaju problemi to i time prvo moraš da se pozabaviš. Koliko pikova imamo, Jan? Rekao bih 6, ali imaju pika prve runde, to sigurno se čudim. Miami Dolphins, draft, picks 2024. 6, stvarno. Imaju pika prve i druge runde, to je dobro. Znači možda biraš elitan talent. Mislim da su rekonstruisali Chubbov ugovor. Dobro, Chubb se povredio i Jalen Phillips takođe, oni se vraćaju nakon povrede, potpisali su Beretta. To što su rekonstruisali ugovor možda da pruži neko potpisivanje slobodnih agenata koje im je potrebno, ali da, mora da se obrati pažnje malo na svoje igrače. Pazi, imaju pika... Jer smo imali dosta ofenzivnih linijaša kad smo pravili ovu listu, pa ako je neko preteko, a na draftu a gardovi su otišli? Desi, pa nisu svi otišli, neki jesu. Pa većina. Pa, najbolji jesu, mislim. To znam. Nego ako se ne desi da u 6 pikova popuni šta ti treba, može neko pomoćno rešenje. Ali ja bih birao, mislim. Imaju pika prve i druge runde, onda tek je sledeći pik pete runde, znači treću, četvrtu, kompletno preskaču. Oni su išli all-in za prethodnu sezonu. Sve su napravili da prethodna sezona bude krcat. Kad smo gledali na papiru, njihov roster je bio zastrašujući prethodne sezone i stvarno je delovalo da sad ili nikad. Bilo je nikad. Bio u stvari dobar početak, pa je pad bio strmoglavno. Da. I nije se desilo. Biće i ove godine all-in. Kad čim ti potpisuješ veterane kao što je Fuller, kao što je Barrett, Jordan Brooks takođe, ti sada ideš all-in jer nećeš sve njih zadržati. Ideš da, ali ideš sa slabijim rosterom. Tako je. Jetsi. Patriots. Ja se izvinjam, Patriots. Quarterback, hvatač, levi tackle Lander. I linebacker. Odbrano i ne moraju toliko da menjaju stvari, imaju zapravo dobra rešenja, što je to sve ostavio Bill Belichick, ali ofenzivno
hvatač, quarterback mora prvi, hvatačka opcija broj 1, nema više Devontaja Parkera. Šta misliš, May i Mayo u kombinaciji? Pre. Da. A, mislim će biti Daniels, može. Ali bolje zvuči. Da. Šuška se da bi Stefon Gilmore mogao da se vrati. On želi da ostane u Dallasu, ali nije dobio konkretnu ponudu. Tako da postoji opcija da, ono, Petrić mu opcija broj 2. Dobro, Dallas ima situaciju da ja bih startovao Diggs-a i Blenda pre nego da mora. Realno. Pritom mi je Diggs na ugovoru, a on što bi plaćao trećeg cornerbacka da mi bude tu, mislim, slažem kao Gilmore. Pritom Gilmore i Gonzalez u Petriocima bi mu ono, Gonzalez bi mogao da uči mnogo od njega. No i dalje Petrioci imaju dobre DB-e. Da. Ne, pa imaju, čini mi se, Jack Jones, ne, Jonathan Jones i tu i dalje, tako da oni imaju stvarno tu dubinu. Treba im linebacker neko koji će biti kao Dante Hightower, kao što je bio Jared Mayo u njegovim najboljim godinama. O line im se rasuo. Yes, skroz. Otišao je Trent Brown sada. Zabeti ruke quarterback, mislim, mora da poradiš na tome da o line bude i ole reprezentativan. Apsolutno. U diviziju koju će Jetsi da te omlate, mislim, njihova odbrana, i staviš mladog quarterbacka. Što ga stavljaš? Pa, bukvalno će se okrenuti situacija kad je on Jadni Wilson i Sam Darnold koji su duhovi bili u toj situaciji. Nemoj to da radiš quarterbacku. Tako da, po mojom mišljenju, to treba prvo da im bude. Ako biraju quarterbacka, koliko sam čitao, svi kažu quarterback. Svi kažu quarterback. Mislim da je vreme. Koji bi quarterback bio to, Vanja? Jaden Daniels ili, što je Miksa rekao, Drake May. Da bude Mayo. Što zvuči mnogo bolje. Sve zavisi šta će Commandersi na kraju raditi. Ono, 95% je sigurno da će Caleb Williams ići u Chicago, vidjet ćemo u kom smeru će ići Commandersi, koji treći igrač padne Patriotsima, to će da izaberu. Mislim, ne postoji neka velika razlika, to je više stil igre. Mene je Daniels podsjeća na Lamara. Jaku ruku, odlično se kreće, eksplozivan. Da. Bio je osvojio sada Heismanovu nagradu, mislim, ima vrhunske hvatačke opcije, da se razumemo, to nema u Patriotsima. Pokušam setim quarterbacka sa LSU-a koji bi uspešan. Joe Burrow. Da. Malo li je, bro? Ne, nije malo. Ne, najbolja stvar za Danielsa što je svake godine baš vidno napredo. Kad je bio u Arizona State-u, samo je trčao. Onda popravio dodavanje kad je prešao LSU. Onda ove godine eksplodirao, duboka dodavanja, vertikalne opcije, između brojeva. Stvarno se popravio Danielsa i to je najvažnije. No, sve mi je to okej, samo su Petrioci baš pet pozicija da daleko. Znaš, ko je isto bio kotrek na LSU? Jamarcus Russell. Zapravo, kada gledaš listu quarterbacka... Što, Russell je bio priča, jel da? Baš je bio priča. Bio je priča, ali i samo priča. Čiča miče, gotova priča. Ja, hit. E, smo stigli Joe Burrow je zapravo... Ono... Dvan. Se ostvaraju. Da. Ovi ostali su uglavnom fail. Dobro, LSU je poznati po štancanju hvatača nego quarterbacka. Apsolutno, da. I DB-eva. Kad smo kod hvatača i klinaca... Sa Ohio State, dečko, gledao sam njihov prolećen trening, Jeremiah Smith, on će startovati već ove godine. To da igraš na Ohio State-u prvoj svoje godini, čim si došao, pozicija hvatača, to je nerealno. Dobro, i oni štancaju isto. Mislim, meni je, kao što je Clemson bio nekada, LSU je to nekako pokupio. Jer su stvarno u NFL-u ištancali četiri vrhunska hvatača, koji su oborili sve rekorde, da. Prvo je Beckham postavio rekorde, Jarvis Landry oborio njegove, pa onda JJ oborio njihove i onda je Chase oborio njihove. A znaš ko je oborio njihove? Malik Neighbors. All time. A ne mislim na college rekord, nego na NFL rekord. A, ja ti kažem da je sa LSU, Malik Neighbors je sve te rekorde. Neka dođe da obori njihove rekorde, eto ga taj peti, mislim. Ne, suli, ali postaću ti snimak, Miksa, dečko ima 18 godina. Dominira na college nivou protiv, to su igrači već u drugoj i trećoj godini. Ja, Vanja, apsolutno verujem sad u cornerbackove i hvatače s koleđa, to su jedine dve pozicije u koje mogu da se kladim, da zaprave tranziciju na keca kad uđu u NFL. Ja mislim da može bude bolje od Marvina Harrisona mlađeg. Toliko je spreman da igra sada. To je prelepo je videti. Znači, imaju oni fazon da moraš nešto da prođeš, neku inicijativu, da bi mogo da igraš. On je dečko to uradio u 4 treninga na proleću. To je bolest. Što ne bi, brate? To je bolest. Tehnologija, bre, sve je otešlo toliko. Momci od 19 godina izgledaju kod imaju 25. Uglavnom. Pokazuju ti posljednika, nego Jets. Gledao si sad kombajn, brate. Ne gledao. Svi ko da su dizači tegova na olimpijskim igrama, brate. Ovo se šalim. Trapez, na trapezima. Ubice, brate. Momci su postali svi... Ti gledaš linebackere, sad, bre, svi imaju six pack nekad. To bile mečke. Pa jazno.
Gledaj Rukuana, Rukuan je i dalje mečka, mislim, yes. On je redki primer igrača koji izgleda tako, uglavnom su svi Fred sada Warner, isečeni, totalno drugačiji. Jetsi, levi tackle, to je teklovi generalno, to se zapamti da je jedna od preko potrebnih pozicija, što se tiče ostalih. Ali smo pisali Smitha. Ne, jesu, ali i Morgana Mosesa, ali treba ti tackle u prvoj rundi, jer jedan i drugi ne igraju 16-17 utakmica više, propuštaće možda i bolje da ih rotiraš. Da li da draftiš tackle i da to da. Ono, čuči od, na klub? Ne, čuči, igraće. Ti rotiraš sve, on će mora da igra. No, ali ofenzivna linija se ne rotira, znaš, rotiraš samo kad se povrede. Botan, on mora da igra. Gledaj, imamo jednu veliku dilemu tu, a to je da li je sad ili nikad jedna sezona, jer ako jeste, ne biraš, ne tračeš, ne biraš klub. Nego ideš s ovim što imaš ja po cenu. Ja mislim da jeste. Ej, birat ćeš ti tekla, ali ne odmah, nego ćeš birati to zamenu, biraš za klubu kasnije. A prva runda, druga runda, to je starter, to biraš odmah sada. Ali šta im treba? Pa već smo nabrali neke pozicije, mislim, dotako si se pozicije hvatača. Mislim, hvatač u prvoj rundi Aaronu Rodgersu daje ono što mu Green Bay nikad nije dao. Da on ne mora da pravi, već da ima nešto napravljeno, ali on može da usavršava. Ja sumnjam da će Morgan Moses i Smith preživeti sezonu. Jer nisu, poslednjih tri sezone. Istina. Ali zato možeš da izabereš u kasnijem rundu, jer gledaj, neće možda izdržati celu sezonu, ali ako jedan i drugi odigraju 13 utakmice, taj neko kog si izabrao lupam u trećoj, četvrtoj rundi, može da pokrpi te tri, a da ti to ne bude toliko štetno za sezonu. Ali dublje su, dublje pozicije hvatača na draftu nego teklova. Jeste, a teklovi će pre otići. Ali znaš što njima treba, Vanja? Instant starter, instant impact igrač na poziciji hvatača. Ono, Wilson s jedne strane. Pa, bukvalno im treba Wilson. Bukvalno im treba novi Garrett Wilson. Williams je da odigra manje utakmica nego ova dvojica. Ja ne bih startao Morgana Mosesa, ja bih draftao tekla i Morgan Moses bio zamen. Da uleti ako se neko povredi, pa, da se rotira sa Teronom Smithom. Ali Moses ti je starter posljednje dve godine na jako visokom nivou. Da, nema razloga da to malo utakmice je propustio. Prošle godine. Malo da vidim koliko snapa odigra. Mislim, vidi, ja ne znam kakvi su im gardovi. Dobro su. I Elijah Vera Tucker i pot, ovaj, kako se zove. Sad su potpisali. A dovoljno su ovog vašeg bre, Simpson. Simpson, da. Koji da, isto igra prošle godine, a celu sezonu kao starter. Centar je Joe Tippin, njegu su draftovali prošle godine. Da, znači oni su draftovali i Švajcer je tu koji je bio u Mislim, Commandersima. Mislim, Simpson je mlad igrač. On je ne, bio, ne očekujem zbog toga ofenzivno. On je bio par godina u Raidersima, došao kod nas je bio dve godine. Nije, on isto četiri mlad. Godine u kojem ima 26-27 godina da, ima John Simpson. Mi ga nismo potpisali jer, mislim, ideš rebuild, biraš svog za manje para, što bi platio ovog. Mislim, vidi, njima je Whitehead otišao. Ima fali safety. E sad, ne znam kakva je klasa, ti to bolje znaš, Vanja, od mene. Okej, okay, klasa da više za drugu je... rundu, ne, za prvu nema. Ne, za ne, prvog, za desetog ne pika nema. Ne, ja bih prvu rundu potrošio na startera, a ofanzivno su bili katastrofa, znači odbranu uopšte ne bi dirao u prvoj rundi. Nema potrebe. Da li su toliko očeni da skoče za Marvina? Ma jako. Ne daje draft kapital. Neće Arizona, aha, oni neće daje. Pa neću, mislim, Arizona prvo tražit će, ono što, prvo će Minnesota da pozovu, kažu, hoćete quarterbacka? Dva pika prve runde ove godine i sledeće isto, evo vaše. Nema a Jetsi nemaju taj kapital da to ponude slično. Što je način, ni ne treba im toliko dobar hvatač. Po cenu, to je mnogo skupa cena. Nemaju pika druge runde Jetsi, to je otišlo Packersima zbog trejda sa Rodgersom. Realno znači imaju jednog pika prve runde, da. Pa onda ide treća. Pa onda ide treća. To mora bude ono, treće, zlato vrat. Treća je online, prva je hvatač. Da. Moje mišljenje. Jer i oni su solidno dobro skockana ekipa. Kad pogledaš odbranu, defensivna linija, linebackeri, kažem jedino safety, ali odbrana nevjerojatno... Odbrana im je mnogo skockanija nego napad. Jer njihov napad je dno lige tri godine. Da. I neće se, mislim, okej, okay, popravili su online. Bila je najveća rupa u online, upravo to. Ali su dva igrača doveli, tako je ili tri? Tri. Tri igrača su doveli. Znam, ali dvojica od tih trojice propuštaju velike broje. Nema veze, Vanja, ali to je rizik koji su prekalkulisali, znaš. Ne, ne bi ga doveo, veruj mi, veruj mi. Koliko imaju ukupno pikova? To ću ti kažem. Jeste da... Jets, draft, picks. Full list. Jer nemojte zaboraviti da takve ekipe mogu da naprave i in-season trade. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ali trojica tih sedmorice su pikovi 6, 7 runde. Znači, prva runda, treća, četvrta, dva u četvrtu i šest. Pa eto, mislim, ja sam stvarno za ovo.
da hvatač odmah instant starter, treća runda, taj backup na, u o-lajnu, koji je ono mladi, koji može da im ostane i posle kao dubina. Ti možeš već sledeće godine da izabereš u prvoj rundi online na konto ove sezone kako ćeš da radiš, a ovi kasniji da se popune i pritom, opet kažem, takve ekipe koje imaju prozor od godinu ili dve, imaju in-season trade u slučaju da nešto ne krene kako treba. Onda daš, znači ne žuriš sada sa tim kapitalom. Ti sad misliš da imaš ušuškanu ekipu. Ako se desi, na primjer, na teklu, da vidiš da Smith će propustiti nešto ili ovaj, a misliš da se nisi dovoljno pojačao, vreme je za in-season trade. Mislim, u prvih 8 kola možeš da vidiš da ovo ne funkcioniše, da vidiš neku ekipu koju igrač ističe ugovor i onda da žrtvuješ neki pik budućnosti i pap, dovedeš njega i probaš da odradiš posao. Mislim, to se dešava svake godine. Mislim, u toku sezone mnoge ekipe koje nisu odradile ili nije sve krenulo savršeno, naprave taj potez. Neko dođe, neko ode, ćao zdravo. Moses je odigrao 776 snapova. To nije u top 50 što se tiče teklova prethodne godine, jer imaš teklove koji su igrali debelo iznad 1000. Ali imaš, Vanja, i mnoge tekme. Mislim, ja kao neko gledam znam, ti, sve ti, tekme, pazi, ja, sve tekme pita, Baltimora. Bilo je tekmi gde Baltimore radi kalkulaciju. Gde je ono dobija. E to me zanima, je li to sa razlogom? Zato što da bi odmorili Mosesa? Pa da. Okay. I isplatilo se. Ne samo Mosesa, Stanleya. Jel se sjećaš prošle godine da je Stanley bio starter? I onda odradi prvi drive, pa ga nema sledeća tri drive-a. Zato što Baltimore radi posao, imaju takav online da rade posao i sa rezervom. Ali tu povlasticu nemaju Jetsi. Sad neće imati tu povlasticu, ali bar je odmorio prošle godine da ove godine može da igra više. Taj luksus, izvini, bolje reći luksus. Nemaju Jetsi. Nemaju. Ali, i nemaju trenera, možda kao Ravens iz ofenzivne linije. Nemaju sigurno. Nemaju sigurno. Čim godinama ne mogu da naprave igrača ofenzivne linije. Maše na draftu su dobrim prospektima. Mekaj Bektoni. Jer gledaj, ajde da uzmemo ovaj scenariju. Izaberu o-line u prvoj liniji. U prvoj rundi. I ne desi se da je spreman odmah da bude starter. Ali jeste. Dobro, neka bude starter. Ti je prva runda, to je pikuju do 20, da kažem, pošto će preleteti sve, stvarno su spremne. Neka bude starter. Već kao hvatač iz treće runde nema takav impakt odmah kao starter. Online može da se desi, mnogo puta se dešava, više se dešavalo za online da momci iz tih kasnijih rundi, da nešto previdiš, da ti se ne svidi nešto, a u stvari njemu fali baš malo coachinga. Za hvatače, meni bar deluje da stvarno prve dve runde, gledao sam i neke procente koliko su uspešni hvatači koji se izaberu u prvoj rundi, nek brutalan je broj procentualno, koliko oni uspevaju da budu produktivni. Druga runda je duplo pada od prve runde, a treća šta, runda... u poslednjih 5 godina ili generalno? Ne. Dobro, ima. Nije od početka ono, vremena pa do sad, nego... Ali jeste dosta. Kažemo modernu. Ne, treća runda baš je drastična. Tipa, treća runda koja je uspela je Scary Terry. Dobro, Amon Ra St. Brown je treća runda, Debo je isto, mislim... Debo je druga. Malo Dibu je, druba. Da. Dibu druba. Druga. Ajuk? A? Ajuk. Ajuk prva, Ajuk, ili druga? Prva. Nije prva Ajuk, ja mislim. Onda je druga. Mislim da nije prva. Sve ću je, baš me zanim. Nije treća rudna sigurno. Da. Treća je Scary Terry. Da. Gledao sam spisak baš igrača koji su prošli, bio sam u fazonu, wow. Baš se retko dešava i pritom treba da se pogodi i treba i sistem i sve. Dobro, prošle godine Hyde, Tillman su bili, Josh Downs, treća. A nisu oni na tom nivou, Vanja. Nisu, ne, gledam samo, hoću pokušam da pronađem igrača koji su... Hoćemo da pređemo na sledeću. Jer eto, Aaron Rodgers koji ima svoje opcije, mislim, ajde da budemo realni, najbolji mi je bio Devonta Adams, tako? Da. Druga runda. A oni nemaju drugu, znači, drastičan je pad od prve do treće. A online dešava se, znaš, da može da se skrpi. Da. Biće zanimljiva odluka, mislim, živeće i umreće s tom odlukom. Opet, kažem, i taj in-season može da im funkcioniše i na ovaj primer. Izaberu online, vide da taj hvatač ne radi posao i onda in-season trade i dovedu nekog hvatača koji će da radi posao. Tako da taj moj recept za oba scenarija funkcioniše, mislim. Ajmo. Srki, daj dalje, sledeći divizija. Još dve divizije su nam ostale, jug i zapad. Evo ga, zapad, evo su Denver Broncos i quarterback, apsolutno broj 1-7, ako nije zamislio Sean Payton da mu startuje Jared Stidham i da oko njega gradi, što zaista sumnjam da je plan. Unutrašnjost ofenzivne linije, safety otišao, to jest katovali su Simonsa. Tako je, Justina Simonsa i defenzivna linija koji malo su izgubili u defenzivnu liniju u poslednjih par godina, otišli su igrači, njihovi igrači kog su oni draftovali, kao što je, na primjer, Chubb
između ostalih. Gde mislite da će Simons? Odlično. Čisto ovako bacim. Gde vam deluje da je rupa? I da treba da... Jetsi. Pa nije tolika rupa, ali bi mogo da dođe. Bilsi smo spomenuli da, prošle put. Da. Zavisi kako on para želi. Zapravo i šta želi. Da. Sada, pošto je bio u Denveru toliki niz godina bez timskog uspeha, bez play-offa, ne mogu setim da li je bio u Super Bowl ekipi ili ne, možda bi... Nije. Mislim da nije. Niko nije bio eto. Na rosteru Super Bowl. Znači, njemu fali play-off uspeh, možda će ići ka nekoj veteranskoj, možda Detroit Lions koji je otišao Gardner Johnson, pa onda tu je čisto da popuni sa Brianom Branchom i Melly Fonvom da imaju novih kao trio safety-a. To Denver je u teškoj situaciji, mislim, oni stvarno, koliko imaju pikova oni? Oni imaju malo više pikova, jer su dobili iz Dačaba. Imaju pika prve runde sada, 12. Mislim, stvari dali su, za Wilsona su dali, Broncos. Tu su malo izgubili. Dobro, ali imaju pika prve runde ove godine. Za Paytona su dali, Saintsima. Da. Mislim, gledam na ukupan broj, pokušavam da gledam. Sad ću probati, sad ću nađe. Da li je, mislio sam da je više, pa sam onda skapirao da će morati da daju nekoliko, tako da bi trebalo bude od 5 do 8. Da vidimo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dobro. Solid. I to imaju 3 pika 5. runde, pika 1. 3. 4. 6. 6. Nemaju pika 2. runde, da. Popunit će. Hoćemo dalje, sledeća ekipa. Cepamo dalje. To su... Kansas City Chiefs. Chiefs. Tekalo, apsolutno. Donovan, ne znam da li će vratiti Donovana Smitha. Treća sezona ti treba tekalo. Treba. Ali zato što, paziš kako ne razmišljaju. To je isto priča za Cisco. Kak je vezim? Imaš toliko oružja, sve, ono, šta, ne možeš da napraviš. Ima oružje, ima Holmesa. Imaš nuklearno oružje. Bukvalno. Ali šta ih briga? Oružje za masovno uništenje protivnika. Da. I pravit ćeš ti neke svoje igrače, radit ti si napravio, oni su napravili veliki broj, ja mogu napraviti 10 igrača koji su oni napravili, neke su postali dalje, neki su ostali, ali oni prave, evo sad DB-eva imaju 5 koji su napravili, Travis Ward je njihov, on je otiš, centra su napravili, Humphries je odradio super sezone od početka, Treja Smitha, Bolton je njihov igrač, ubica, isto. McDuffie. Corner. Na sve strane su njihovi igrači koji su oni napravili i to je veliki respekt za Chiefs, a sad je vreme da malo razmisle o tome šta im tačno treba. Mislim, iskreno, ovi njihovi pregovori sa hvatačima, očekivao sam malo konkretnije da se nešto desi, nije se desilo, to je zanimljivo. Dobro, Hollywood Brown je zanimljiv. Znaš, ne možeš pa da kažeš da u kombinaciji sa Mahomesom, ako ne vidimo ja sada ništa yard, od Hollywooda Browna, penzija. Ali to mi dalje dovodi do tri opcije. Što mi za Chiefs-e mi je malo, u stvari. Nije, Mix. Nije malo, gde je malo? Tri opcije su tri opcije. Ali oni uvek imaju više opcija. Čak i ono era, Tyree Hill, Kelsey, koji su ono primarne dve, koji imaju 3,500 yardi njih da, dvojica. Da, ali koje su bile ostale opcije? Mikal Hardman, da, sad... Pringle, to su sve likovi koji ono, pojave se ili se ne pojave. Njihovi igrači. Pa sad će draftovati. Duri, mislim, Sky Moore, mi Sky Moore pravimo se da čovjek ne postoji. Ma, Justin Watson tu isto. Ma, de postoji Sky Moore. Ma, ali mislim, tu je, razumiješ? Dobro, ali imaju pikove, mislim, oni će u drugoj rundi... Ja mislim rundi... da biraju hvatača 100%. U... Čekaj, samo još jedno pitanje, je li Tony nije na rosteru? Pa piše da jeste, ja ne znam, na depth chartu je tu. Vidi. Znam. Znaš. Ali znaš i moje mišljenje. Tony ima super u prste. Znaš moje mišljenje još od prve sezone u Giantsima. Istina, a kažem, kad je Erius, Tony ima super u prste. Super. Što verovatno znači će biti samo luđi. Ne mislim će biti u zonu koji imam prste. Pa ima dva, brate, nema jedan. Kako dva? Pa bio je i one godine. Pa on je vratio pa. On ima dva prsta. Znači duplo luđa od onog što da, je. Da, mora ga kati što preći. Ja mislim da će u drugoj rundi draftovati hvatača, u prvoj isto. Tekla. Isto. Defensivni end sastavio se povredio baš kasno o Menihu. Da. Valim sad na neko preko puta Karlaftisa, njihov igrač koji je zaista izuzetno napredovao. Dobro, oni mogu to je njihov potez za veterana možda. Jer, moguće. Znaš, ako ostane, prođe draft, oni ne vide neko ko im se svidi, uzeli su za dubinu u kasnoj rundi, ali tipa kako je i dalje ostane, da. Oni budu značilo bi nam ovo neko da ima između 8 i 10, ono, da, 12. Kako ne. Sekova, igraš na konta strani od naše malo, mislim, vratili su Jonesa, koji će imati isto ozbiljnu produktivnost iz sredine, odbrane Ingram u sekundariju. Za njih ima smisla da nađu tako, da naprave to rešenje. Ali ja stvarno mislim da moraju da izaberu hvatača. Jer ovo što su izabrali njihove, osim Rashija Rajsa, svaki izbor bio fail. Svaki izbor hvatača. I Mikal Hardman je fail. Oni od Tarika Hila nisu pogodili ja hvatača da do Rashija Rajsa. Da iskreno, ne mislim da je fail. Treba samo da ga vidimo još malo.
Treba malo Andy Reid da ga voli. Malo da ga voli. Ti mi nisi merodon. Ti si druga loka čekao da ga vidiš malo. I dočekao si. U Giantsi u diviziji. Sad ćeš da ga gledaš dva puta godiš. Mislim, vjerojatno na klupi, ali da. Ako prođe kam. Ajmo dalje, Raidersi, tackle, corner, hvatač i guard. Da. Potpisali su Christiana Wilkinsa, što je sjajan potez bio sad, napokon imaju još nekoga u defanzivnoj liniji pored Crosbya. Imaju Tarija Wilson, njega su birali u prvoj rundi, ne vjerujem da će tek tako da ga se odreknu. Ali tackle sada, veliki znak pitanja, pošto je otišao jedan već u Giantse, Elumunor, tako da to moraju da nađu rešenje. Cornerbacka nemaju, broj 1, to je falilo godinama unazad. Da. Tako je, Kotrbek, ajde, nisam teo da stavim Kotrbek, nek bude Minšu Šo, nek uživa u Las Vegasu. Šak su rekli da im se sviđa Aiden O'Connell i dalje. Ma neka, dobro. Ali oni imaju dvojicu, bar imaju, znaš. Imaju Minšu je starter, ovo je backup. Da. Mislim, bit će borba. Ma ne, ma kakvi Minšu je starter. Misliš? Ma Minšu. Siguran se. Ja super pro bowler be kakav O'Connell. Ne, ja se slažem. Ali ja mislim da je to ideja, kakav znaš, da bude borba među njih dvojici. E, inače, zaboravili smo, kažemo, bre, Huntley je isto otišao negde. Bivši pro bowler. Da. Je u Clevelandu? Gde je otišao? Negde otišao? Nije u Clevelandu. Chris, ovaj bre, Winston je u Clevelandu. Sve ćete reći? Ne mogu sad niti, Cleveland Browns. Je li on? Oni zaboravite bre pro bowlera. James Oni Winston. Oni sad imaju... Pa, brate, imaju čovjeka koji je bacio preko 5000 yardi, Jamesa Winstona. I dvojicu bivših pro bowlera. Da. No. Kakav quarterback room, a? Izvinjam se što sam skrenuo s temom, ali samo mi je jednom negdje došao backup pro bowler. Mišu, Huntley, to je ista kategorija. Pazi, Raiders ne fali mnogo, da se ne lažem, ali ovo su najvažnije pozicije. Ako ćeš već sa Minšu, treba ti tackle koji ćeš zaštititi njega, da ćeš ga birati u prvu ili drugu rundi, zavisi od potrebe, zavisi i od toga ko će sve otići do tvog 13. pika, cornerbacka nisi imao, ne pamtimo koliko dugo, da je stvarno elitan koji može da zatvori ovo ostalo, si ono, solidno pozabavio i ispravio neke stvari. Kako sam viziju sada imao, beljesnulo mi ispred oči. Pazi sad ovo. Slušam. Ajde. Jetsi biraju tekla u prvoj rundi, hvatača u trećoj koji će ispasti fail i onda u sred sezone zovu Raiders. Za Devonte Adams. I idu ole. Pa ja sam to rekao u prošlu oktobru, da odmah treba ga zovu. Ali neće se desiti, ali eto. Neće. Samo mi je bljesnulo sad kad smo krenuli ove priče o Raidersima i razmišljam šta njima sve fali, odjednom se setim jadnog Devonte koji je vjerojatno tamo. Dobro, bar mi je porodica na utakmici. Koliko će to da ga drži, vidjet ćemo. Mislim, i oni moraju da prodaju neki dres. Pa mora, on, Max, Crosby, Wilkins sada. Da. Minšu manija. Pa dobro, da, prodat će Minšu kuće. Redneck nacija ima da kupuje to. Da, Jacobs više nema. Da, baš su izgubili. Mnogo su izgubili. To je Myers. Mnogo su izgubili ofenzivnih oružja. Da. Yes, i poslednji su moji nesretni Chargersi kojima treba Boga oca stvari. Vidi Chiefsima kako je ovo vrh. Broncosi su se raspali, Raidersi su se raspali i Chargersi su se raspali u jednoj sezoni, oni su back-to-back šampioni. Znači, osvojit će ovu diviziju s pola gasa. U leru će da je osvoje. Najviše pozicije sam stavio za Chargerse, počevši od desnog tekla, hvatača, centra, startnog, iako je tu Bozeman, mada je on više za rotaciju, volio bi da draftujemo centra, defanzivni tekl, cornerback, linebacker. Sve nam treba. Sve fali. Sve nam treba. I uopšte ne preterujem kad sam izvojio liku pozicija, stvarno sve treba. Koliko pikova imaju Chargersi? Times imaju 8. Ništa speca. Zato mi treba da zovu Minnesota, dajte na ta dva pika, evo vam pet i radite što hoćete, da malo nakupe talenta, elitnog talenta. Gledaj, sve ekipe koje su u ovakvim situacijama, ja sam uvek pobornik spuštanja na draftu, mislim. Da. Za dva pika. Za dorotog pika prve, druge runde, mislim, zavisi što. Znaš kako treba posmatraš? Ti ako biraš na draftu s te pozicije imaš startera, ali ako odeš dole, a ne bi otišao ni mnogo daleko dole. Otišao bi na 11. ili 23. Pa možda i tri startera, ako gledaš i drugu rundu, da. I sledeću godinu, ti ne ideš u rebuild na godinu dana, nego ideš na više i onda u dve godine možeš da izvučeš trojicu umesto jednog, a imaćeš još par svojih sledeće godine. Da. Tako da... Tako se radi rebuild, tako se menjaju stvari u franšizi. Mislim, ih Harbaugh verovatno zna svestan. Svestan je u kakvu ekipu je došao, može da popuni neke rupe, ali to je ono što sam ti pričao, bit će trnovit put, nema to. Jeste dobro imati dobrog trenera, ali obično kad se ovakve neke stvari dese, propatiš prve dve godine, pa sačekaš renesansu posle toga. Vidjet će, mučenje. I poslednja divizija, jug. Jug.
Texansi, ofenzivna linija, vidio sam koliko je Batni dobio Straut u play-offu, mora da se poprave, to su dobre imena, ali treba dubina i malo bolji talent. Defanzivni tackle, to je zanimljiva pozicija, to zbog dubine im pre svega fali. Jesu potpisali i Otrija i Fotukasija, izgubili par njihovih igrača, Kolinca i Rankinca, ali treba svakako zbog dubine njima prvenstvo. Cornerback neko preko puta Stingelija, mislim da su doveli Jeffa Okudu, čini mi se. Ja mislim da ću pravo. Čini mi se, ali Okude je do sada bio ništa. Bust, nije bio pick broj 3 na draftu od strane Lionsa, nije se desilo sa Ohio State-a, vidjet ćemo da li će biti neka bolja situacija. I što se tiče poslednje pozicije, Houston, da. Linebackeri, čisto dubina. Neko na koga možeš da računaš, koga može da razvija eventualno DeMeco Ryans, jesu tu Al Shaair, tu je Christian Harris, mislim da si prošle godine draftuo ovog Henrya Toa, ali opet ti fali u dubini da imaš konstantnu rotaciju, ali svaka ofenzivna linija prva star koja im je neophodna da obnove. Mora čak i dva pika za ofenzivnu liniju. Nemaju pika prve runde. Nemaju? Pa da li su Vikingsima, moram da vidim kao, od kad njima zapravo počinje draft, ali to su glavne pozicije koje su neophodne za obnovu. Da, ajde dok Vanja traži da vidimo kada kreće draft za Houston, odnosno koje prvi pik koji imaju. Ne, to opet. Ne, ovo je okej, okay, da, to mi treba. Idemo na Indianapolis. Kaže Vanja ovako, prva potreba za Colts je hvatač, nakon toga safety, tight end i edge. Što se tiče samog napada, quarterback i running back situacija je rešena. Što se tiče hvatača, znamo da su tagovali, franchise tagovali Pittmana. I ja se slažem, ono, downs je neka opcija, vertikalnija, ali nije neki baš hvatač na koga možda se osloniš što se tiče celog playbooka. On je onako, ima određene akcije u kojima pravi ovaj, kojima ima uticaj na ostatak, diskutabilno. Ta druga hvatačka opcija bi dosta značila, generalno. Tako da, slažem se, Vanja, tu ima smisla. Sad ne znam što se talenta na draftu tiče. Imaju dva pika druge runde i ukupno imaju 8. Texansi? Da, 9, izvini. Imaju dva pika druge, pik treće, dva pika četvrte, šesta i tri pika sedme. Ali mogu da nađu i hvatača u drugoj rundi. Pričamo o Kolcima. O Kolcima, da. Izvini, o Kolcima, ja sam na Texansima moja graška, izvini. Ja čitu sve vreme za Texanse, šta imaju. Ne, to je okej, okay, nego za Indianapolis Colts rekli smo hvatač. Oni imaju 15. pika i verujem da će možda ići i u tight endu. Ako Brock Bowers padne na broje 15, treba ti tight end, nisi imao već koliko, 5-6 godina, nekog veoma kvalitetnog tight enda, idealno rešenje za mladog quarterbacka kao što je Richardson. Imaš jednog spolja hvatača što je Pittman, to Eddie Bowersa koji pomaže i u blokiranju, veoma je dobar bloker. Meni bi za njih to bilo idealno rešenje, ali treba cornerback i dalje, safety izvini, da, pošto nisi vratio Juliana Blackmona, neki možda u kasnijim rundama, ali Edge mi isto ne bi me čudilo da izaberu u prvoj rundi da imaju nekog koji može da pravi razliku i koji može da vrši dodatni pritisak na protivnički quarterbackovi, pogotovo u ovoj diviziji gde možda nisu elitni quarterbackovi, da to iskoristiš, napaneš pored CJ Stroud, Lawrence i dalje, ne znamo šta je, Levis mislimo da nije elitan trenutno. Tako da su mi to, mislim, Colts su još jedna ekipa koja je poprilično popunjena. Ne fali sad njima puno igrača kada objektivno gledamo. Dobro, ajmo dalje, Srki. Da se vratimo na jug AFC-a. Jacksonville Jaguars i cornerback, defensivni tackle, ofenzivna linija i safety, Vanja. Cornerback su kupili Jenkins, da. Ko? Na safety-u? Da. Pa da i Williams također, njega su otpustili. Znači, pa... Znači, defanzivni draft, očekuješ. To mi pada onda malo ranije. Oni su potpisali Darnella Savage, da se razumemo. To je dobar potez što se tiče safety, ali im treba cornerback. Baš im treba cornerback. Dobar su, Tyson bile, Campbell. Tu su bile baš ozbiljne promjene za Jackson u posljednjih 6-7 godina. Izgubili su... Ramsey-a je bolje pa, od toga. Imali su i njega, i on je AJ Bowie bio, pa je bio i Williams. Buje. Colts imaju samo 7 pick-a, sad sam pogledao na predstojećem draftu, ali da, slažeš se, Jacksonville i defensive tackle, i Fotukasija otišao još par njih, znači tu moraš da se obnoviš defensivno, a ofensivno, pazi, ja ne znam, opet, nemaju klasičnog hvatača broj 1, ali ako je Trevor Lawrence taj, on bi morao da izgradi hvatača. Ali nećeš ga birati kasnije, to je ono čemu pričam. Sad sam ušao malo na chat da vidim šta pišete,
opet, baš se dotičemo od toga, ono, treći rund, vidio sam da ste pisali tu ko je sve bio treći rund, ali nemojmo, kad neko ima jednu dobru sezonu, da je ono kao, e, to je pogodak u treći rundi. Nije to pogodak. Pogodak u treći rundi je Terry McLaurin. Da. Svaki godin ima 1000 yardi skoro. Da, Saint Brown. To su pogodci u treći rundi. Inače, Ajuk je bio prvo. Vidio sam da je neko napisao. Ajuk. Redko se dešava. Redko se dešava da neko bude kao puka na kuva, na primjer. Ne možemo sada da kažemo, to je to. Ajde, sačekamo malo. Neko ima još dve godine ovako i on nije onda bukvalno ono tu rame uz rame sa Antonijom Brownom, koji je šesta runda. Dešava se, nije da se ne dešava, ali ne ideš, ako si franšiza koja je u problemu, na primjer, kao Jacksonville trenutno, znači problemi su očigledni u poslednjih nekoliko godina, osvojio si jednu diviziju, ušao u play-off, čak si pobedio u play-offu, nisi siguran quarterback franšize, jeste, nije, koliko da ga platiš, nemoj da ga staviš u situaciju da ima prvog hvatača slota, to je baš loše za quarterback. Christian Kirk je slot. Da nema nikoga spolja ko može da bude taj broj 1. Pazi, Kirki je Ingram kao tight end. Što je opet ta, niko nije spolja. In out, a Dagi nije baš in out pozivanje akcija. Treba ti neko spolja. Biće zanimljivo da vidim njihove odluke, jer ovo što je Vanja rekao, njima baš fali. Ali opet, znamo šta je trend danas, napad. I onda možeš da pojuriš, da izabereš hvatača u prvoj rundi, pa onda da se nadaš da će da ti ostane nešto ovamo. Jer kao slobodnog agenta hvatač nećeš naći. Ove godine je takva situacija. Ma da, on, Jarvis Landry da je nema ekipu. Pa znam, ali on nije broj 1. I on je slot. Dobro, on je igrao 7 godine. Nije, da, ali on isto dovodiš, samo slot, puniš, slot, puniš unutra. Da. A nemaš nekoga ko dobija... Dobro, mogao bi Landry da bude ispoljni hvatač. Ne onaj tipični, klasični, mali. Ali... Šta imamo, 50? Da. Sad će 50 da igra ispolja. Pogledaj diviziju. Znaš, korneri, stacu korneri stvarno sve duži, sve više. No. Malo je hvatača, da bi bio 5-10 hvatač, mora da budeš Terry Hill. Spolja. Znači 4-2. Da. Jarvis Landry nije 4-2. Pogotovo ne sad. Dobro, ajmo da na posljednju ekipu, to su Tennessee Titans. DK i AJ Brown su bili druga runda. Da, DK je bio od 64. pik, znači posljednji u drugoj rundi. Ali to vam kažem, drastična procentualna razlika između prve i druge, nije bitno da li je početak ili kraj, ne gledamo to, ne gledamo koja runda. I onda da dođemo do treće. To je za tu ekipu bio drugi pik na draftu. Tako je. I onda dođemo do treće, pada drastično. Ne. Za Titans je levi tackle, prva stvar... Cornerback, safety i defensive linija. Pa da, malo su se rasuli na sve strane, sad im je preko potreban levi tackle da bi ponovo pojačali tu ofenzivnu liniju. Potpisali su Kušenberija, veoma dobrog centra, imaju Skoronskog, bosti levo garda. Ako sve bude išlo kako treba, verujem da će draftovati Joe Alta u prvoj rundi sa 7. pikom, eto ti Stena od 2.05. Tako da će to biti privremeno rešenje. Na privremeno to će rešenje na 10 godina biti na toj poziciji, a ovo ostalo u odbrani i obnavljaš se. Potpisao si, mislim, Ridley-a, tu je Hopkins, tu je Burks. Znaš, ti imaš zapravo veoma dobre hvatače, možda bih se usudio da kažem im bolje nego Jackson Jaguars trenutno. Pa da. Kad pogledaš po imenima, talentu, šta su postigli, Tony Pollard je takođe tu, Ty J. Spears, znači ti imaš dobre opcije ofanzivno. Samo ti treba sada ofanzivna linija prvo da popraviš da bi dao priliku Willu Levisu. Apsolutno. E, tu je razlika u stvari. Jer opet, bez obzira na to što ne znamo o Lorenzu, razlika postoji. Da li je njegi Levisa, apsolutno. Dobro, ćemo na pitanje i odgovore. Možemo. Pokrili smo ovo što smo mi planirali. Ajde ljudi da vas čujemo, da li imate neka pitanja i pucite. Kako možemo da vam pomognemo što se tiče tih pitanja. Pa, finansijski ne, ali... Vi mama možete finansijski. Bravo, Vanja, like, subscribe. Tako je. Ako niste... Ovaj, a još uvijek se tu prati nas od početka. Brate, procenat da like. Je brutalno. Bravo. Imamo 173 čoveka u live-u, a 134 Bravo, bravo. Bravo. To je jako dobro. Pitaju Landry i OBJ ponovo negde zajedno. Teško. Ja mislim da Landry završi svoj karijer. Pa, tako dele. Stvarno tako dele. Nema ljubavi za slota, nikad nije ni bilo. Za slot. Tako da... Čim se smanji produktivnost, sledeće linije. Malo povrede. Da. A što se Beckama tiče, on će igrati sigurno negde ove godine. Ja baš mislim taj Miami ja verujem da je razlog što nije potpisano je to što je Beckam bezobrazan pregovarač. Što on sigurno želi više od 10 miliona. A mislim, realna priča je da ti Beckam neće dati više od 600 yardi. 600 yardi je maksimum
za Odela Beckhama, to je moje mišljenje. Ja bih se usudio, kažem, ako i toliko. U pa, prošle Miami... Godine, gledaj, prošle godine u Baltimoreu, a nije ni igrao sve utakmice, imao skoro 550. Znači, čekaj, u ovom Miami sa Tyreekom i Vadlom, mislim, oni jedan da budu napad do 6000 yardi. Ali ne, ali to otvara. Baš Vadl i Hill. Oni će dočiste i ostaviti ovo kraće. Ili će staviti njih dvojicu s Pistera na jednu stranu i... Mislim, ajde vidimo ima prostora, koja je bila treća opcija u Miami, koliko yardi imao ove sezone. Ajde, pogledaj. Ajde, ja ću prvom to da nađem. Što najjače, ja mislim da je bio neko od running backa. Pa možda su bili H-im, ali H-im nisu propuštao utakmice. Ali, brate, uhvati slant i 80 yardi. One catch. To je tačno. Koliko puta smo to videli? Jer oni swingovi koji se hvataju, to je pasao napred. Jeff Wilson? Ne, nije, izvijem. Smite. Je imao 366 yardi. 300? To ti kažeš. Ne možda imaš 600 miksa. Ne možda imaš ovu dvojicu 1000 plus i njega sa 600. Znaš šta je to, čoveč? Tu obacio 3000 yardi njima. Trojici. Ukolno. Ne, pa imamo dvojici, malo te ne bacio. Mislim, nije stvari... Vatel imao preko 1000, ovo imao ih skoro 1800. No. Ne, ne, to je to. To je skoro 3000 yardi njima dvojici. Znači, treba baciti 3500 yardi njima trojici. Nerealno. Pa ne, to je Vatel igrao tri utakmice manje. To je sezona 5500 yardi tua, bre. Pazi. Doro, glej, tim gore. Tek nećemo dati 10 miliona za koliko. Ne, apsolutno, ne, ne, apsolutno, apsolutno, apsolutno. Sa, ali, znaš, taj Miami, nemam pojma, znaš, taj Miami voli, mislim, McDaniel voli atraktivni igrače, voli da ih stavlja u ono, dobre situacije. Ne znam da bi mogu da igra. Uzu 15, što ove godine, što bi ove ne godine tražio manje. Vi ste mu dali previše. Ne, ne, ti si upravo, 10 je verovatno ono što on traži. Ma, ja ne bih to u životu dao. Ja mislim to previše za njega, u ovoj fazi karijere. Ma, da sam Miami, da sam bilo ko 10 miliona za neko koji će uhvatiti 500 yardi, brate. Nemojte se zezamo. Istina. Šta mislite o zabrani hip drop obaranja? Katastrofa. To će zabraniti. Si siguran? Vlasnici, kad bude bilo sledeći sastanak, glasat će da se to zabrani, da se promeni pravila za kick-off. Si siguran da imaju većinu? Ali, brate, da. Ja sam za, meni je to besmisleno. Pa... Obaranje. Iskreno bojam. Mislim, ono... Naša je hip drop. Ne biraš ga, znam. Ha? Nije da nije miksa. Može to da se iskontroliše. Pa, možda i može, ali... Ma može, da ne može. Mislim, to mislim, da kažem, tehnika. Pa jeste tehnika. Ali, čim je i tehnika? I bilo je povreda dosta. Ali mnogo. Ali ponekad se zakačiš i kreneš a da ispadaš tekla. Nije to povreda svako kolo. To se desi jedna stravična povreda i onda svi zabranimo to. Jednom ukoliko, mesec dana se to desi. Možda. Možda ja, manje. Možda sam više manje, zapravo. Sam manje, ali oporavak je ono... Pa znam, ali ako odbrani sve oduzimaš, onda postaje flag, mislim. I... No, napad ali nije, nije od... ljudi, hip drop kao tehnika, kao general baranje, nije postojao, brate, u 80-im i 90-im. Zato što su im dopustili da biju, brate, da ih udare kako tako, žele. Ali nije tako, znaš, ova je tehnika, hip drop je obaranje sa leđa. Da, kako znam. Hip drop, znaš šta, možda sad ovo, jer imamo više kašnje na tackle nego pre. Mislim, moramo budemo svesni da su svi mnogo brži nego što je bilo pre. Ali kalkuliše se sada kako ćeš da ga udariš. I verovatno i imaš i kalkulisanje i to, i onda malo kasniješ i onda, mislim, hvataš se za što moraš. Pa ne znam. Mislim, ja ne mislim da to igrači rade namerno. Ja stvarno ne mislim da igrači ja, to rade namerno. Ali je neprirodno to. Vidi, to je kao horse collar. Isto, horse collar je jednom trenutku zabranjen ili bilo kao, isto to, kao ali, kasniš, ali, pa kao možeš da se uhvatiš za nešto. Nije zabranjen. Sankcionisan je. To je razlika. 15 yardi kazna. Horse collar... Dobro, ali čekaj šta ovde, ovde će ga neko napraviti hip drop i šta zveš, diskvalifikacija momentalno. Ne, da, ne, ne, horse collar ne ideš u svačionicu. Ne, ne, znam, znam, kaže, a za hip drop bi išao. Ne, zabranjeno, ne. Ne, ne, ne znam, ali i desi vidi, se na tekmi, zabranjeno i da mu bodeš prste u oči, ali možeš, brate. Tako je. Šta bi se desilo da uradiš to? Šta ideš u svačionicu? Pa ne znam, to pitam. Pa ne znam ja. Ne znam šta nisu izglasali, ali bez veze. Verovatno bi išao u svačionicu. Kao za sada kad imaš ono bez targeting i to. Bez veze, ja bih bacio 15 yardi i to je to, idemo dalje. Tako bi kaznio da se smanji taj broj pokušaja, ali da, i, da totalno nestane, mislim da je nemoguće, jer toliko stvari si već oduzio, igrači su brzi, moraš da kasniš po nekom. I horse collar ljudi nekad prave namerno, mislim, kasniš i svestan si da moraš da uhvatiš za shoulder pad. Dešava, ali to se dešava... Nije Jacks. Nije, 15 yardi. Pa da, 15 yardi. A isto se dešavaju povrede, mislim. Da. Ozbiljno. Jednako je, isto je lom potkolenice. Uglavnom rezultat je za jedno i za drugo. Pa nije za horse collar, možda ga bude i ahilova. Istina. Tako ja mislim ti i ovo, istina. Tako iskida. Ne, on je polomio potkolenicu. Potkolenicu, aha, da.
Ovaj, da, i vest je da tuš puš nije zabranjen. Da, da. A dobro, to je glupo da zabranjen. A, otišao je Jason Kelce, više. I prošle, godine, i prošle godine su zaustavili, mislim. Da, može da se zaustavi. Može da se zaustavi. I to je jedan od ljudi u odboru NFL-a koji je glasao, to bio Troy Vincent, bivši DB Philadelphia Eaglesa, i on je saopštio da tuš puš neće biti zabranjen ni ove sezone. I da je jednostavno zaključak da ga Eaglesi rade fenomenalno. Što jeste tačno. Istina. Pokušavali su druge ekipe, nije toliko uspešno. Nije to doma, nije taj proces. Uspešno, tako da... No i što bi, brate, nije nelegalno. Nije, guraš igrača u napredu. Izvedaš loptu, ne izvodiš ranije, nema nikakvih smicalica, ne. Formacija je dozvoljena. Jest. Sad ćemo vidjeti samo koliko će biti uspešno bez Kelsija. Tako je. Da. To je jedina razloga da se zabrani. Pitaju šta je sa Huntom. Ako misliš na Karima Hunta, vrlo verovatno. Mislim, igrao je prošle godine. Takvi bekovi uvek će naći. Neće on sad potpišao, nema na trening kamp, njemu ništa ne znači. Neko će se povrediti, njega će pozvati. Da, i, to, da. I to je to. Tako i prošle godine u stvari bilo. Nije imao tim dok se nije povredio Čab. I onda su ga pozvali. Da, da. A to je bilo već treće kolo. Znači, on, njegovo je da ostane u formi i da sačeka pad nekog running backa. Mislim, to je neminovno. Neko će se povrediti. A desit će se. Ne moraju oni puno realno, kako se to kaže, da uče što se tiče ofanzivnog zamisli i šema, mislim. Mnogo je lakše. Da, znaš koja stvar? Ti kao ofanzivni koordinator ili glavni trener, potpisuješ tip trkača na koji si već napravio ceo koncept. Ako ti Hunt ne odgovara, nećeš ga potpisati. Tako je. Znaš, prosto ono, no. Ne uklapa se u tvoje zamisli, nema šta tražiti. Sreće za Hunta što je on stvarno odličan hvatač iz backfielda. Jeste, jeste. Tako da, imao doradnu vrednost, mislim. Može da ti pomogne, a cena je stvarno mala. To je baš značin. Par milki. Pa dobro. Za njega super. Pa da. Izigrao si još malo, to je manji broj snapova, uzmi kintu. Bombone. Xavier Howard u Houston. Pita Andreja Branković. Ne znamo i njega čekao, mi smo očekivali da bi on bio potpisan do sada. Ko je bio, ne, kako, bilo je zainteresovanost velikih broja ekipa, ali ništa se nije desilo. Ja baš mislim da će vam potpisati ugovor posle drafta. Zato što će ekipe koje žele da izaberu startnog cornerbacka, verovatno nakon prve runde ili druge shvatiti, ok, nismo napravili dobar posao, treba nam. Dođi. Zovi, da. I to je to. I taj ugovor je na godinu dana. Pa da. Verovatno. Dok to je, mislim, život cornerbacka danas u NFL-u. Pa kad si mator. Kod... Pa kada prođeš svoj on, 30, Zenit i... 31. Da. Mada, evo, ako si Eagles i platit ćeš i Bradbury-a i Slay-a duže. Nešto. Treba je da bude katom godinu dana ranije. Možda bi bio sad član Eaglesa. Da. Da, imali smo pitanje za tuš puš, što smo samo inicijativno pomenuli i odgovorili. To ne bi me čudilo ni Xavier Howard ode u ove Ramse sa Williamsom da napravi možda tandem. Možda. Cornerbackova, eto, na godinu dana makar. Pita Stefan za najbolje slot hvatače na tržištu. Nema ih. Deboid? Nije još odluče da će. On je najbolji. To je najbolji slot na tržištu. Da. Kaže, može da, da zaustavi Vitavea, sve može. Vitavea Medveda da mogu da biram bilo koga da mi pomogne u selidbi, zvao bi Vitavea. Mislim da bi to moralo da mogu auto skupo iz da prati. Iz dubokog blata, Vitavea. Zvao bi brate Jordana Davisa, po isto. To je isto jedan Medved od čoveka. Jeste, ali Vitavea. No, Vitavea ima jače ime, pa ti zato. Više, i više izgleda kao Med. Nekako mi baš ono... Vidite, ne? Za malo. Blokiram nekog. Vidite, bok. Vidite, ali u play-offu neke druge ekipe u odnosu na sezonu za nama ili će u play-offu biti iste ekipe kao i prošle? Pa dobro, ja vidim promene. Vidim, biće. Svake godine se svake menja. Godine se po menja. Dve, tri minimalno da. Ekipe. Ali uz obe konferencije vidim yes. Tri ista prvaka divizije. Da bi mi baš bilo iznenađenje da neko drugi. Ovaj, mislim da će veće promene biti u wild cardu nego, to jest i ovo. Koje su ti triste? U NFC-u Cisco mislim da osvaja diviziju jer dobre. Su jako kompletni. Mislim da da Fila. To, sorry, Fila nije to je već promena. Da, ma bed, ma bed. Eto, onda, manje, jedno manje. Odpišite jedno, ali... Mislim da na Lions. Mislim na Lions, da. Mislim da su Lions dovoljno kompletni. I mi, promena na je jugu. Verovatno na jugu. I onda ovaj, mi nije, od 5 do 8 tu se dešavaju promene. Pa dobro, Texansi su osvojili svoju diviziju prošle godine. I meni su i prvi kandidati da osvojili. Pa, okay, znači, i ove godine. Oni, Chiefs, Baltimore, to je 4. Chiefs.
Baltimore. Baltimore Chiefs. Baltimore baš imati tešku. Mislim da će se desiti ove promjena na istoku, a kako, pojma nema. Jer i prošle godine je mirisalo mi je... Bilsi osvojili. Jesu, ali mi je mirisalo dobili su Miami u posljednjem kolu. Ali ove godine Jets idu na taj all-in i Bilsi su pali. Znaš, bit će ta divizija. Jetsi bi mogli ući u play-off. Bit će nam zreli. Od ekipa koje nisu ušli u play-off. Bengalsi, brate. Bengalsi. Vrlo verovatno ulaze u play-off. Jeste, to je za sada sve AFC. Atlanta. Novi osvajač. Da, novi. Seattle. Brate, ja ću dati jedan baš bold. Reću Chicago Bearsi. Nije to toliko bold. Nije, ali imaš, ali imaš Green Bay Packers, imaš, aj kažemo, Seattle Rams isto imaš, znaš, već što sad skupili ekipe, bolji je NFC nego prošle godine. Trebao bi zapravo da bude bolji. Na Seattle je da ne uprskaju ove godine kao prošle. Seattle je uprskao prošle godine svoje šanse za play-off. Opet su ostali, znači jedne godine su ušli jedva, a druge godine su ispali na istu. Da, opet sezone po 9 pobjeda. Tako da ovaj, na njima je da odrade bolju kampanju, imaju na papiru. Dobro, aj sad i novi trener, nova energija. To je moguće. Ajde, imam još koje pitanje, pa da zatvaramo radnju. Ajde. Ovde smo već 3 sata i nešto minuta. Dobar, 3. Nismo krenuli 8. Pa nismo krenuli 8. Blizos. Ako Caleb ima sezonu tipa kao ove CJ Stroud, je li Chicago ide u play-off? Ide. Ima bolju situaciju nego što ima CJ Stroud. Istina. Jako mi se nije svidao pro day koji je uradio, ali dobro, to je manje važno. Jer sećam se prošle godine CJ Stroud na njegovom pro dayu i na kombajnu, ta dodavanja, to je sve što u metu, to je laserski bilo precizno, jedan od najboljih. Ja ti kažem, meni se Caleb Williams ne sviđa toliko. Prepotentan. Moguće. Mislim, ono što sam vidio na terenu, u smislu, na utakmicama, to je stvarno elitno, ne mogu da kažem. Elitno za protivnike proti kojih igrao. Ne, bez elitnih hvatača, bez elitne ofanzivne linije, znači sve, bez talenta, realno za NFL, stvarno, radio si jedan posao. Ja mislim da će on imati istu boju kao Justin Fields, to je vrlo sporo procesuiranje, bataće interception na sve strane. Zbog svoje samouverenosti u kvalitet koji nema za NFL. Ali, brate, Keenan Allen. Sve to ok, Miksa, ali ono, to je moje mišljenje. I onda će Bersi da se dobro počešu po glavi šta su uradili, u smislu da li je ovo Justin Fields 2.0. Malo, isplati se. Okej. Okay. Samo im se isplati. S biznis strane dobro je potrebno. I onda ide. Naložiš navijače, novi početak, ovo, onda doveo si bolju ekipu, imaš bolju ekipu. Da, proći dresove, to je sigurno. Odradit ćeš, bit će pun stadion. Da. Mislim, oni ovako prave novi stadion, tako da praviš polako priču da će oni i dalje biti član ekipe kada budeš bio, je tako? Kad je gotov novi stadion? Ta lago bit, mislim da je 2026. Ja ste joj kažem 26, mislim da je 26. O, tu je ovaj. Pa znam, Fields bi morao da platiš i morao bi, znaš, ovo je bolje rešenje s te strane. Dobar. Spremio si sve nekako da on će taman da sazri, a možda bi pre toga bude bilo dobro. Pritom, stvarno, u Keenan Allen meni od prve godine jedan od najboljih route runnera, top 5 u ligi. I njegovi brojevi stvarno to pokazuju. Ja se slažem, samo mislim da ovaj momak nema to što je potrebno. Ja mislim da verujem da svake potrebe koje ruke osim Čabora, jedino sam za njega bio siguran, ovi drugi su mi svi može i ne mora biti. Pazi, Čaboro, posle sezone kako pa čak imao... i Lorenz koji je bio ubedljivo svaki broj 1 u toj klasi, znači nije bilo dileme, bre, utrkivanje sezonu ranije krenulo i tenkovanje da se on izabere, je li tako? Znači, da. Toliko je bilo očigledno da je on broj jedan. Nije bilo ko sad. Sad je bilo hoće, neće, pa smo došli do nekog zaključka. Nema vremena, nema tačan datum kada je to. Šta? Za Chicago. Stadion Bears. Aha. Htio sam kažem o drugu stvar. I Joe Burrow, nakon one sezone na koleđu, nakon osvajanja, Trevor Lawrence, možda dođe još par godina nazad, ne pamtim toliko prepotentnog quarterbacka kao Caleb Williams. Ali ima zašto da bude. Dobro, ovi nisu dobijali. Veri mi da nema. Jimmy, kako igra on nije imao sezonu Joe Burrow, niti ima, karijeru na koleđu Joe Burrow. Ima bolju. Evo, odmah ću ti reći, obojica su Heismanovi osvajači, drugo Joe Burrow imao elitan talent oko sebe. NFL igrači imao oko sebe, ovi nije imao. Imao je Jordana Edisona prošle godine. I zato je imao 6 pobjeda ove godine. Dobio je pare, da? Ko? Ma da, dobro, pa jeste. Nije 6,5 miliona. Pa zato, pa on je... No, ali on... To će da to već prži, verujem, on to više nema, brad. Nije. Ma de ima, bre, si lud. Pa nije, Jim Greš. Koliko je stvari dobio koje mi ne znam. Verujem, on, kad je, prva on je prva generacija, to je prvi predstavnik nove NIL generacije koji stiže u NFL. I bit će dokaz koliko je ta NIL pogrešna.
ja slažem da je to pogrešno. Jimmy, bože. Pare menjaju ljude. Naročito decu. Pare kvare. Miksa zna moj stav o tome. Ja sam dao rešenje, ja sam pisao još godinu unazad ljudima da, u NCAA-u, šta je rešenje za college košarku bilo. Da najbolji prospekti dobiju pare od samih fakulteta. Top 10. A mora postoji cap. Možda budeš plaćen kao evo summer ti ukratko, da ne ulazim to dok Miks traže pitanja. Top 10 igrača dobije 2,5 miliona. Ti napraviš poseban komitet koji bira ko su najbolji igrači i srednjoškolci kad izlaze. Od 1. do 10. 2,5 miliona, od 11. do 20. 2 miliona i sve se tako spušta. Prvo, ne može svaki koleđ niti želi da plati igrača, najboljih igrača, ako imaš dvojcu top 10, 5 miliona svake godine, jer uslov da ti dobijaš te pare jeste da minimalno na koleđ košarci igraš dve godine za taj faks, da bi se njima isplatilo prodaja dresova, priče, TV prava i sve. Zato je kad je leto NIL, sve se pogoršalo. Jer NCAA ima zastareli sistem, ne zanima ih da vode računa i napravili su sami ovaj džumbus. I zato će konferencije da se same odseku od NCAA-a, college playoff football ne pripada NCAA-u. Šta oni imaju? Znači NCAA može sad, mogu sad da ih šutnu i futbol će se dalje igrati. To je problem. Oni nisu razmišljali o tome. Mislim, i zato će izgubiti najveći proizvod, to je college football. Jer će svaka konferencija gledati sebe, već i gledaju sebe, šire se, dodaju nove timove, to je nove univerzitete, povećali su broj timova za playoff sa 12, sad će biti 12, za 3 godine će biti 16. Jer su shvatili, nama ne treba NCAA da zaradimo pare. Dobro, ali NCAA je regulatorno telo. Ne, po čim pravilima konferencije su, ne, konferencije su za sve univerzitete. Ja mislim da nije. Zato što nemaju oni više moći, to je zapravo cela suština. Ali vidi, NCAA ti je, ne znam, to ti je kao da ga, na primjer, kažeš kod nas ADAS, agencija za antidoping, kao nemaju oni ingerencije jer mi imamo svoju konferenciju. Može tako, ali onda igraš unutar svoje zemlje i ono, nemaš prava da ideš, ne znam, ja sad kako to regulisano u Americi zapravo, ali mi nema smisla, mislim, NCAA treba bude neko regulatorno telo. Konferencije same se dogovaraju. Kaži ti, college playoff football nije pripada NCAA-u. To su konferencije izmislila. To je njihovo. A što, koja je uloga NCAA? Pa nemaju ulogu, to je point, oni gube moć. Oni ne mogu da iskontrolišu pare koje stižu igračima sada koje su kao legalne da. Od NIL-a. Jer ne postoje zakoni za to. Nisu bili spremni za to. Sistem koji im je bio zamaskiran ozbiljno, savršen. Mislim, znamo da je bilo kinte uvek u priči, da. Nismo naivni toliko, ali je bar bilo na papiru u nekom savršenom svetu, to je idilično, sad više nije, sad ne da nije, nego u sledeće 2-3 godine ćemo skapirati, ali sve će više biti prepotentnih momaka, jer opet moramo do nekada i da razumemo to. Mislim, zamisli ja kakvi bi, pa zato što smo odrasli ko bednici dok nismo završili fakultet i našli posao, pa jeste. Zamisli u 18 godina da si dobio ono brda kinte kad si bio ono mlad, lud i nezaustavljiv u glavi. Da. Da u 18 godina već možeš da kažeš ono čalek, evo čao, bitches. Mislim, ali to je sad njihov život, oni žive, pa još da ne pričamo o kulturi, ideologiji i svemu što je trenutno tamo. Jednostavno, znaš žive i sam. Žive ga, brat. Sve će više biti Tysona, sve će manje biti Brady-a. Da. Zaradit će milioni, proćerdat će ih zaradit. Jel imamo još pitanja? Pa, koliko vidimo ovde... Top 3 ekipe po konferencijama koje su radili najbolji posao sa trejdovima, to je s potpisivanjima za sad. Texansi. Rekao bih Jetsi, apsolutno. I što se tiče AFC-a... Što se tiče AFC-a, ja ću kažem Chiefs. Iskreno. Iako nije tu bilo mnogo poteza, ali tagovali jednog, potpisali drugog. I vjerojatno opet im fali malo, a divizija im se raspala. Znači, oni samo trebali da odrade 3 dobra poteza. I to su uradili. I bravo. Dovoljno. U NFC-u... I Jetsi, ja mislim. Da, jesu. Dakle, Jetsi, Texas, ok, može Chiefs. U NFC-u Eaglesi? Apsolutno. Realno? Atlanta Falcons, mislim. Atlanta Falcons. Bersi. Bersi. Pa jesu, Bersi, realno. Bersi. Mada i Detroit radi dobre poteze.
Jeste, ali nekako su bili kompletni ekipa nisu, ne, pre. Ne, Chicago se nadogradio brutalno. Već 22. godinu za redom pričamo o Chicago u tom svojstvu. Mm. Da radi dobre potrebe. Ryan Poles, GM, sve je pohvale, skidam u kapu. Da. Znači, baš je maksimalno izmuzeo ova dva pika prve runde što imao, to je pika broj 1 prošle godine, nakupio draft capital, širio dalje, draftovao, tradeovao, koristio taj kapital koji imao, doveo Sveta, doveo Keenan Allena, vratio svoje igrače, Jalona Johnsona. Ali izabrali su, znači, to je isto yes, važno. Taj Rick Stevenson, između ostali, Brisker, mislim, birali su i Tekla prošle godine. Ko? Gordon ovaj. Kyler Gordon, da, safety još jedan. Oni ubadaju i to je vrlo važno kad praviš, jer to je potpuno, oni su bili u potpunom rebuildu. Uh-huh. A kad je potpuni rebuild, moraš da iskoristiš to bogatstvo u kepu i draft i da pogodi. Mislim, to, oni bukvalno rade isti posao kao Detroit. Samo se sada nadio isto Detroit, setite se, nije bilo kao dorazi Jared Goff, eto, uradit će oni nešto, nego je bilo Detroit, ako ovo, ako ono, bit će nešto i bilo je na kraju. Pa isto je to priča manje više i sad. Oni imaju prilično skotskan tim, jedan draft ih deli od toga da budu konkurentni za playoff. Tako da možda je to tako. I ajde da prekidemo, počnite mi pitanja da postavljate. Postavljaćete pitanja, mi ćemo da odgovaramo. Ali... Mora buza se hvata ovaj noć, dnevni, vrat. E, ja da si Caleb Williams, sad sam Caleb Williams, vrat, ali sam Caleb Williams. Da sam Caleb Williams i dalje više u busu. Imao bi svoj studio, već. Imao bi svoj tomu. Haos. Ništa, nadam se da ste uživali u ovom podcastu. Nastavite pratiti Infinity Lighthouse, čekirajte sve što radimo. I ajde malo da pojačamo te subscribe-ove. Zaista smo na 49.800, jer smo stigli do 800. Bilo je 780. Ja čekamo velikog Srkija. Ne, bilo je 760. Imaš mikrofon, Srđan kaže. Da progovori. Fale na mene da 250. Pa da ćemo probijemo tih 50 soma, bre. Dajte malo, ako gledate podcast, šta vam teško kliknete zvono? Nemoj to kao ja, neću da se... Ni, ne pravimo mini shortove, ne izbacujemo previše. Da, ali nismo to... 49.768. 760, znači, brate, više, da, više od 200 nam fali, nije u redu. 230. Isključite notifikacije, ne zanima me, ali rokite komentare, subscribeujte se, lajkujte i do sledeće nedelje mi vas pozdravljamo, onda ćete gledati malo Moka. Evo, komarci su krenuli, proleće je krenulo, sve je spremno, nova NFL sezona krenula, free agency-em, tako da ovaj, mi sve to pokrivamo, Srki pušti Patreone i veliki pozdrav. Gledamo se.